Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre svega hvala puno našim dugoročnim partnerima, hvala puno Red Bullu na podršci sve ovo vreme, hvala puno ljudima iz kompanije Volt. Za one koji ne znaju, možete da napravite profil na Voltu koji se bavi dostavom hrane i ukucate kod Agilast, promo kod Agilast i prilikom prve poručbine ostvarujete 400 dinara popusta, sjajna stvar. I ovog meseca, u toku novembra meseca, imamo još jedne partnere, u pitanju je kompanija Philips. U pitanju njihov hibridni uređaj koji nosi naziv Philips One Blade. Iz ličnog iskustva mogu da kažem da je sjajan zato što on trimuje, brije i oblikuje u isto vreme. Vrlo je jednostavan za korišćenje, vodootporan je, ima bateriju koja dugo traje. Dakle, Philips One Blade. Ukoliko vas zanima nešto više o proizvodu, imate link u opisu profila. I to bi bilo to za danas. Hvala puno svima koji nas podržavaju preko Patreona i preko PayPala. Ukoliko želite da nam šaljete jednokratne donacije preko PayPala, to možete uraditi preko linka u opisu videa, to jest opisu podcasta, na zavisno na kojoj nas platformi slušate. I također, ukoliko želite da nas podržite preko Patreona, imate link i za to. A naš današnji gost je čovek sa kojim komuniciram već neko vreme i koji je sjajan tip, za vrlo kratko vreme napravio 100.000 subscribera na svom YouTube kanalu. Nekada radi u ekipi iz Dnevnjaka, radi svoje skečeve sa druge strane, radi sa ogromnom televizijom i sa marketinškim agencijama kao copywriter. Razgovarali smo o njegovom životu, o projektima koje radi, o njegovom YouTube kanalu, ali smo razgovarali i o svemu i svačemu. Inače, ovo je podcast koji malo izlazi iz formata koji smo do sada radili, ali je svakako bilo uživanje sesti i razgovarati sa njime. Naš sljedeći gost, Miloš Milaković. Uživajte. Jesi dobro stigao, kućo? Stigao sam vrlo dobro. Sat i 15 je neko prolazno vreme do Beograda od Novog Sada, ali ovdje kad uđeš, uopšte više ne voziš, nego gledaš da izbegneš sudar. Znaš, u Novom Sadu voziš, ali u Beogradu gledaš da izbegneš sudar. Da, posebno kad dolaziš ove jutarnje termine, jer onda su ljudi baš nadrkani. Ono. Pa da. Znaš, a kad prođeš onaj prvi špic, onda ide ona ekipa što kasni na posao. Da, ali ja se najviše bojim ekipe koja vozi kombi. Uje, što? Pa kombista je najluđi uvijek. Zato što njega nije briga. On vozi, to je službeni auto. Da. I on će preći preko tebe ako mu nisi dovoljno ono... Veliki je, službeni je i obično su već ofucali kombi. Nisu i pijan je vjerojatno vozač. To je... Ako je iz noćne smene, jebi ga. Čak i jutarnje, oni najviše vole ujutru. E, kad smo već kod pijenih vozača... Ja sam ti doneo jednu rakiju. To ćemo, pazi, radit ćemo degustaciju danas različitih rakija. Ali ovo je prva. I pošto, znaš ono, kad je boca od Coca-Cola, a čep od Sprite-a, unutra je rakija, tako je, znaš. Tako je. I onda obično idu, i onda obično te rakije idu u ambalažama koje su sve i svašta, samo ne adekvatna ambalaža. Pa sam ja sipao u ovu što bi car Lazar pio iz nje. Ne, pa ja mislim da je preza sake ili tako nešto, nemam pojma. Ovo je supruga kupila. Ova rakija je, mi je zovemo Zakomka. Dobro. Zato što je sela Zakomo, blizu Ini Rogatice, istočna Bosna. To je Romanija. Da. Ovo smo mi pekli sad baš. Tako da, znaš šta, nije odležala. Ja sam ti doneo jednu rakiju od mog prijatelja koji je automehaničar. Izvoli, kojeg... ti ćeš. Daj neku salvetu samo. U stvari, ja ću ovu sa pištoličićem. Shotgun. Da se ubijemo od alkohola. Doneo sam ti od mog prijatelja automehaničara, njegov komšija pravi. Aha. Dobra je, šljiva je. A sljedeći put kad se vidimo, mislim, nećemo snimati, da, ali ću ti doneti od mene i od kuma što smo pekli. Aha. To je prepečenica. E, a to sam provalio, da u Srbiji masovno vole prepečenice. Znaš, kao masovno, gde god da sam bio, uvek je prepečenica, znaš, uvek je kao taj... Dva puta. Nije mi jasno, a recimo kad mrneš van Srbije u Bosni, na primjer, skoro niko ne peče. Ali oni tamo, koliko sam skontao, prave dosta jaču rakiju. A mi onda ovdje malo kad je prepečemo, znaš. Pa nije, znaš kako, ja mislim, da se ne mogu sad kažem da sam obilazio ne znam šta i da imam ne znam kog iskustva, ali ono što sam bio, znaš, bude to ono standardna rakija, 40 otprilike, razumeš, znači kao bude standardica,
i izlazi kao kad se jednom peče, tako izađe, da. Razumeš? I mislim da je to ono, sad zavisi kako džibra, pa dobro, da, mislim i zavisi od majstora. Aha, pa da, i od voćke. I ko donese kazan, on pravila ustanovljava. Tako da, mora biti takva kako on. Ono. Ajde, živeli. Ajde, preživeli kuća. Da. Znači, ovo nije još odležalo, ali je cveze. Znaš što kažu, dobra je. Jeste, brate. Ne možeš ti sad, realno, nikad nisi doživio da neko popi rakiju kaže, a ovo što je loše. Jesam. Ja nisam nikad. Stvarno? Pa ono kao, okej, okay, sutradan, kao znam da je bila džubre. Aha. Ali generalno kao kad probaš, bar ono iz poštovanja, znaš, neće reći ono kao loše. A, dobro, ne, ja, neš, kad je baš loša rakija. Ova je malo jača. Ma, pa nemam pojma, meni je standardica. Dobro. Znaš šta je fora? Ovaj, za piva mi je to slučaj, kao domaća piva merim isključivo po tome od kojeg mi je manje loše sutra. Sve ostalo mi je isto. S tim što je pivo, ja sam prestao recimo pijem kraft pivo, zato što kao kad popijem flašu kraft piva, kao da sam pojao veknu hleba. Ali majke me, baš me onako, prestao sam i ono, ne prija mi uopšte više, tako da žestina mi ono najviše odgovara. Meni je sa kraftom problem, zato što nekako super su mi za jedno piće. Pa, znaš, kao, ili neki prejak ukus, prejak miris, nešto u vezi sa time ga čini toliko specifičnim da ne mogu da sedim i da ga pijem celu noć. Posebno ova citrusni, pa, ne znam ti na šta. Znaš, to, često su mi ova mutna piva, ne mogu ni od toga da se napijem. To, znaš, pojede popijem dva kod da sam pojao to kilo hleba. Ne, stout jedan popiješ, to je gotovo. To je kao kova ono da si, ne znam, zakovo si se bukva. Da, da, da. I neverovatno je kako mala razlika u procentima alkohola čini ogromnu razliku, ono. Da. Ne, bote. Ali meni najdraže, znaš, kad piješ pivo od 9,5% alkohola, to je onako, nekako tešiš sam sebe da kao piješ pivo, a zapravo se usereš kao da si popio ono. Da, ima, ja sam probao neko 9, nešto, da li je onaj neka Baltika, ili tako nešto se zove, ima neka. A i sad baš, imena je baš, ja po dizajnu sad sam razlikom, ne mogu više ošte skontam čije. Jer stvarno su ovi naši odradili dobar posao, sve etikete izgledaju jako svetski. Da. Znaš, tako da, ima tih dobrih piva. Ne mogu da kažem. Da, pazi, ali ima jedno pivo, to bih voleo da probam, čisto ono da kažem da sam ga probao. Mislim da je to najjače pivo na svetu. Da, ono ima nešto 60-70%. Tako, 64% da. Alkohola mislim da je u pitanju. Zove se Tactical Nuclear Penguin. I onda ima ceo jedan video na YouTube kako su ga pravili, to je ludilo. To mora se pravi u nekim ono... Zvuči kao nešto je South Park napravio neku epizodu. Bukvalno, brate. I tako izgleda i ortaci koji su ga pravili, razumeš? Bukvalno, znaš. I to je nešto što bih volio da probam, ali sam čuo umeđu vremenu da su vjerojatno napravili još jače pivo, znaš. Tako da ja više nemam pojma da li to ima ikakvog smisla u životu. Pa nema, bilo je smisla kad je absint bio ono kao najjača fora, kao pivo absint, kao zeleno i kao jako puno se napioš od toga, ali mislim sad kad pogledaš realno... Ništa, ova rakija iz Bosne mnogo više udara. Da, pazi, ovo smo se napili jednom od ove i, znaš šta, sutradan sam bio kao Rosa. A to je najbolje, znaš, šećera, ako nema puno šećera, ako nije pretrpano i... Ne, nije ništa, nula, brate. To je najbolje. Samo ono što je zrilo kroz voće i to je to, nije ono kiseljena dodatno. Pa da, ali mora biti i rod dobar. A je, je. Džaba jest... sve ti i kazan i majstor i sve ako je šljiva gnjila. Da. Da, jedini je problem sa dunjom, pošto mora baš mnogo dunje da ide za litar i onda se vrlo često, jer je suva voćka, vrlo često se dodaje šećer. Onako oko 2% šećera se baca da kao zakiseli malo jače, znaš, i onda to može da bude problem. Pa i te rakije nekako, znaš, ja izbegavam da pijem to dunja, ima i malina, ima i svašta. Jako su mi lepljive, kao onaj kruškovac, ako se sećaš. Ne, bre. To je otrovčina najveća. Šta je kruškovac? Kruškovac je, to je, mislim, rakija, ali to nije rakija, to je med, malo tečniji. Neka. To je toliko slatko, mi smo to pili kao klinci, baš... Verovatno ću živjeti dosta kraće zbog toga. Ovo ostavit će neke posledice dugoročno, ali izbjegavam generalno sve te slatke rakije. Dobro, kad dunju napraviš da je baš dobra, onda okej. Okay. Ali najviše volim to kajsija, šljiva, to onako malo više režu. Da, dobro, da. Loza isto, to je dobro. Pazi, ali dunja, znači meni, ja kad vidim dunju, ne znam, u malo prodaji, i kao prodaje dunja, kao ne znam, 120 dinara, 130 dinara, brate, kako to dunju videlo nije, brate, razumeš? Znači, pošto... Step soko na uplaču. Znači, dunja, ako ne znam, ono, ne stavljaš nikakav dodatni šećer, ono, ume da bude i po 30 kila za litar. Brate, da. Ne može čaša u maloprodaji da te košta 130, 150 dinara, pa ne znam šta je. Pa ja i kum smo u Mitrovici imali tu priliku da kao klinci, pošto nismo imali baš nešto puno kinta, onda smo kupovali, prodavao nam velik strafike rakiju od jagode. Ali u Knjaz Miloš 0,5 flaši
I to je, mislim, nije se očešalo jako, ali ovaj, i težak otrov je bio i ono... E, čekaj sekund, drugari, hoćete rakije? Mm-hmm. E, ajde, brate, molim vas, ne može to tako. Da, moraju. Morate za kompu da probate. S njima je najteže, sede ovde, slušaju nas dvojicu i gledaju da budemo oštri. E, slušaj, dobar si ti, znaš. S kakvim sam sve ljudima sedeo. Žalim se, svi moji gosti su bili carevi. Brzo si se iskupio za ovo. Ovo. Ajde, ljudi, živjeli. E, ajde, sad ovako, čekaj da nazrimo. Prvo, čestitam, brate, na 100.000. Hvala. Hvala, čestitam na podcastu. E, hvala, kućo, hvala, kućo moj. Prvi put. E, uzdravlje. Mm. Znači, čestitam, brate, na 100.000 subscribera. Napravio si ono ogroman skok za vrlo kratko vreme. I to mi je beskreno drago zato što, ok, nije da sad ja nešto pratim YouTube scenu, znaš, ili da pratim, znaš, generalno tu vrstu kontenta, razumem, pa ni ne znam čega sve ima. Jer ono što sam ranije viđao nekako mi je bilo baš previše trash i kao nije mi bilo, ne znam, ni smešno, ni zabavno. I nisam se nikada uključio, možda sam i previše mator, nemam pojma. Ali mi je drago zato što sam pogledao ono, kad sam, pre nego što smo ti ja počeo komunicirati, video sam nekoliko tvojih videa i bio sam, ono, brate, znaš, smešno je, jebote, razumeš? Smešno je, autentičan si lik, autentičan si karakter i nisi banalan i ne pristaješ na svašta, što mi je ono, znaš, održavaš ono neki nivo i znaš, sa nekime ko drži do sebe, a napravi tako brzi napredak, ono, to mi je uvek za svaku pohvalu, tebra, čestitam. Za koliko si napravio s to s vama? Pa, 9 mjeseci mislim da sam okačio onu sliku s kolicima od kuma kojeg treći put spominjem od kada je počeo ovaj podcast. Kako se zove kum, brate? Da, kum moj Marko Jovelić, to je moj drugar ceo život. Ovaj, pa, non stop, gde god nešto naš, sa god se dešava, tu je i on. Pa onda nekako je logično da ga uvek uključim i kroz priču. Da. Ovaj, pa sam uzao njega kolica, pošto je dobio dete skoro, pa sam onda stavio to dugme. Ne, aš kao neka simbolika, ono čisto, jer sam sedeo u kući kao, aha, 100.000, malo je zakasnilo to dugme, okej, to stiže sad ova korona i sve što se dešava. I onda sam skontao, kao kad sam ušao na YouTube, prvi video kad je objavljen, piše kao 9 mjeseci, kao pre 9 mjeseci. Pa reku, znaš, kao napravim neku simboliku, kao eto, dijete. Da. Ovaj, i onda sam, eto, okačio čisto kao mali jubilej. Mislim, drago mi je, znaš, ne mogu reći da mi nije drago. Pa jasno. Ovaj, i ok, YouTube scena, kao YouTube scena, ima jako kvalitetne stvari, ovaj, ne može to da se ospori, ali generalno je taj ceo sadržaj krenuo kroz taj neki malo trash, kako kažem, kroz neku trash formu, ono, znaš, kad ti izbacuješ video svaki dan, video nema radnju. Da. Nema, znači, da, to si samo ti i to nije aktuelan sadržaj. To je, stvari, pogrešno sam rekao, to je preaktuelan sadržaj. Da. Jer to se gleda taj dan i možda još 2 dana posle toga i bilo koji YouTuber, znaš, kad bi prestao da radi, možda bi još nekih pola godine se to vuklo kako ko stiže, ali to jako vreme gaći. A nama i u Dnevnjaku dok smo radili, nam je bio cilj da za 5 generacija kad ljudi dođu na YouTube, znaš, kao da imaju skeč student pred ispit ono veče i to je realno nešto što se ne menja. Da. I onda nam, zato nam je drago, znaš, da pravimo sadržaj koji živi i kasnije. Da. A u Novom Sadu je nekako oduvek postojalo to jezgro, ajde kažemo nekakve, sad ću da lupim možda, razumeš, pod prećom da ostanem glup, razumeš, kao skeč kultura je u Novom Sadu nekako od uvek postojala. Znaš, sećam se još kad sam bio klinac, dakle, posle ono top liste nadrealista i to, znaš, Poliranti su bili, to je bila novosadska ekipa i nekako se ta kultura sve vreme nastavljala i održavala. Jest. Ne mogu da kažem da sam viđao stvari, ne znam, iz Kragujevca, Kraljeva, Subotice, ovamo, znaš, iz Niša, bude tu i tamo po nešto, ali to više bude izuzetak koji potvrđuje pravilo. Znaš, u Novom Sadu je si imao konstantan priliv, razumeš, pa toga. Pa državni posao, da, između pa ostalo. Onda na kraju, ajde mi. Da, i bilo je tu i tamo svega sa strane, znaš, mislim, ljudi koji se ne bave primarno time, ali su uvek ono, imali nekakve izlete u takve stvari, kao što su, ne znam, ovi backflashi, rezimo. Dobro, čas. Da, muzička, da. Muzička, tek, pa, cijela da. Mislim, ekipa. Mislim, imao si i Jastreštajna malog na YouTube, znaš, koji je stvarno kvaliteta naspram svih ostalih. Da. Znaš, kao ne može taj sadržaj baš da se poredi sa bilo kojim od ovih mainstream sada. Da, sada, mislim, važan je i trenutak u vremenu kada se nešto pravilo, znaš, prosto ne ispunjava sve iste uslove standarda danas kao što je pre 5, 7 ili 10 godina. Pa da, mi smo nastali kao Dnevnjak, nastali smo dok je bila rupa za skeč sadržajem, ali širokog smisla. Državni posao je bio tu kao 3 lika koja su smeštena u jednoj kancelariji, ali ti je falilo skečeva koji su i napolju i koji su vezani za različite ono
nivoje u društvu i za različite situacije i međuljudske odnose i ostalo. E, da, i mi sad pričam malo tu priču. Zanima me da saznamo, da saznaju ljudi generalno nešto više o tebi. Dakle, ti si iz Sremske Mitrovice. Da, tako? Ja sam rođen. Sad, mnogi ljudi su pitali kao koje godište, 93. godište. 93. Mislim da sam negde rekao, ali da, 93. godište. Ne, je li nam ovo najmlađi gost do sada? A? Koje godište je Sara Jo? Ne, možda je ona 92. ili 93. Nisam siguran, ali tu ste negde, ja mislim da te ono, godinu dana... Išli ali... smo sajedno u vrtić. Ali mislim da si ti definitivno najmlađa. Evo, uzdravlja još jednom. Ovo je 93. Sremska Mitrovica. Da. I daj mi neke slike svog života iz Sremske Mitrovice. Ono, pa dosta divlje. Da, jesi uvijek bio tako veliki. By the way, čovek je ono, fazom, 2 metra, koliko imaš? Pa, 197. Da, da. Kad se ispravim, još namaknem do 198. I, to, ali... neka potpetica je to. Da. Te, to. Pa vidi, Mitrovica je lep grad. Znaš, grad, ako si bio skoro, a i ako nisi, znaš da je na Savi. Nisam skoro, ali sam trčao kroseve tamo. Pa da, i ja sam bio na kroz, ali sam uvek našao prečicu i onda stignem među prvima. Ja ne budem toliko pokvaren da stignem prvi, ali stignem među prvima zašto zaobiđem ono kao šumu. Slušajte, bra. Na svojem groblju se trčam. Slušajte, bra. Dakle, sad sam se setio. Imam negde fotografiju, to moram da nađem da ti pokažem. Pošto ljudi verovatno ne znaju. Ja sam nekada davno bio atletičar, ko klinac, ono. I bio sam dosta dobar, ono. I prvo timac, Crveni zvezdin sam bio godinama. I trčao sam 800-1500 srednje pruge, štafetu 4x400 i s vremena na vreme kad zatreba kroseve sam trčao 3-5 hiljada i tako dalje. I onda ima taj kros u... Sremskoj Mitrovici na spojem groblju, ja mislim, bio, ili je bio na atletičkoj, na hipodromu. Na hipodromu, na hipodromu, na hipodromu. I sećam se, ja sam tad ušao u prvih 5, nevim pojma, tako nešto, na toj nekoj prvoj trci. I onda smo mi svi izašli na podijume, dobili smo one diplome kao medalje, to imam negde dan danas, i imam fotografiju, smo dobili neke tipa kobasice ili... Srem, brat. Onda su nam to stavili oko vrata zajedno sa medaljama. E, imam negde fotku, ono, kobasice ovako oko vrata, a to je recimo 96. 97. A ja godina. A 3 godine, 4. To je, možda sam prošao u kolicima pored tada. Da. Vidi, lep grad, znaš, na Savi je nekih 60.000 stanovnika i ja sam... rođen, što kaže Čvarkov, kao sasvim mala biba. Pa vidi, u suštini ništa spektakularno. Znaš, osnovna škola, srednja škola, pisao sam onda mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, to je onako izmišljeno jedno, da. Mislim, realno nismo puno radili na kompjuteru, ali dobro. Ne. I nakon toga, mislim, ajde, kao detinjstvo, nema šta, ekipa, kraj, još se tad, što kaže, igralo i po drveću penjalo. Da. Danas opet malo slabije, jedino u ovim naseljima da ima dosta zelenila i to. Ja sam uglavnom odrastao kod babi i dede u kući. Pošto sam rodio sam se u centru grada, što onako baš, znaš... Simptomatično. Pa da, i onda tu dole je bila neka skate ekipa i to, i mi smo tu malo i vozili skate, i tada su vozili rolere. Ne. I baš sam neki dan pričao, Keva je nešto skoro čistila kuću, pa je našla stari skateboard. I nađem onu trešer nalepnicu. Da. Pazite, a tad u Mitrovici, recimo, kad si vozio skate, ono, ja nisam bio bilo kakav profesionalni vozar skate, ono, znao sam da skoči, znao sam možda malo negdje da se spustim i to je to. I onda se sećam kad smo išli kao za Novi Sad, moji prvi odlasci za Novi Sad, ono kao u bla bla shop da kupiš lager ili bilo šta da uzmeš ono za skateboard, to je onako bio baš doživljaj. Tako da smo bili onako neka ekipa malo alternativnija u Sremskoj Mitrovici, znaš, pošto je jedna diskoteka, ono, velika i to je to. Mi smo tad malo slušali ono punk rap i sve što je tada išlo uz tu masu i bleli smo po parku i pili pivo iz flaše i rakiju. Tako da ništa ono spektakularno. I onda prelazim u Novi Sad kad je sam počeo studiram, upisao sam pravni fakultet koji nisam završio. Ha, sreten će ići, Srećković momenat iz Nemnjaka. Nisam ga završio, ostalo mi nešto sitno, pa sad zbog svega ovog posla i svega što... A to sad zbog korone neću završiti. Došla ova korona, nisam te završio. Dokle si dogurao, već? Za ceo život mogu da se pravda, nisam završio fakt zašto je bila korona. Da, dokle si dogurao? 7 ispita, ja mislim da mi je ostalo. Aha, znači stigu se ti firo do kraja. Ne, sve sam ja to odlično odradio spram očekivanja svih svojih bližnjih i samog sebe, ali nije se dalo na kraju zato što... Da. Ja nekako sad ne znam da li bi mogao da se bavim. Kad si se prebacio za Novi Sad? Pa kraj 2010. ja mislim da je bio, da. Ne, 2011. da, tad sam upisao faks. Da, aha, kad sam upisao u fakultaciju. Upisao fakulteta, da. Ovi...
u kom tu, mislim, dnevnjak je zapravo evolucija iz Tarzanije, je li tako? Tako je. Tako da, je, znaš, kao, ispričan je malo tu priču, ovaj, sad, znaš, sad već je dosta godina prošlo, bok te mazio, te Tarzanije i, znaš, i kad je taj dnevnjak bio i na kraju se si rasformirali, je li tako? Šta? Pa ja sam došao u Tarzaniju dosta kasno, ovaj, mislim, među posljednjima. Ovaj, koliko vas je zapravo tu bilo uopšte? Joj, ne znam sad da ja ti kažem, desetak, mislim, da, ljudi, da je tu brojalo, da. Ovaj, ja sam došao među posljednjima i to je već... Sam sadržaj tekstualni je opadao na internetu, koliko sam ja mogu tada skontati. Ovaj, znaš, već je krenula video forma, već je krenuo video na Facebooku i sve, tad nije ni bilo Instagrama. Da. Ovaj, ja sam tu slao tekstove prvo kao čitalac i onda su me primili i ovaj... Čekaj, slao si tekstove kao čitalac, vrate, što bio si fan, ono kao... Pa da, ono kao, bilo mi cool to, znaš, ono kao, pročitaš nešto smešno, pa napišem ja nešto, znaš, kao... Šta misli, si svjestan koliko je taj koncept, dobro, i tada je bio redak, ali koliko je taj koncept izgubljen? Pa da. Znaš, mislim, kad sam ja odrastao kao klinac, to je negde bila, znaš, imao si uticaje tradicionalnih medija, ali nije bilo toliko velikog izbora. I onda ono što je konzumirano jednom dok se pojavi nešto sledeće, tako prođe to, ogroman vremenski period. I onda mi u međuvremenu recikliramo, pokušavajući da stvorimo i sva... I onda smo uglavnom inspirisani nekim sadržajem sami stvarali. Znaš, tako i s vremena na vreme, ako se odvažiš, pošalješ nekome nešto, fazonom si, pa šta, možda objave, možda vide, možda me pozovu. Ma da, znaš, možda samo te ono javno okače, izblamiraju to, pred internetom, pošto je to bio ostalo taj manir. Ali taj impuls da ti to uradiš, ono, znaš, to je nešto što je, mislim, da je dosta retka osobina. Pa dobro, znaš, kao to je, nisam to gledao kao nešto, ono, naravno, bilo mi je bitno u tom momentu, ali ovaj, nije to sad kao... Ne. Mislim da danas klinci imaju veću tu sramotu i taj neki, u stvari, tu zadršku da to urade, zato što stvarno možda budeš onako jako brzo izblamiran na internetu i da mislim, znaš, vidiš šta se dešava sa cyberbullyingom i to ostalo, da. Znaš. Mislim da je to danas mnogo zajebanije nego onda. Jeste, znaš kako, mi smo, učestvovao sam relativno skoro na panelu nekom, Ipsos Strategic, mislim da su radili, da li je New Media Team i ne znam ko je sve učestvovao, radili su istraživanje veliko, takozvano od Gen Z, jel te to, znači generacija Z, da. To su dakle klinci posle 96. rođeni, neki kažu da su kao klinci rođeni 2000-te, ali neki kažu da su posle 96. Mislim da je neka odrednica to, klinci koji su odrastali sa digitalnim uređajima u rukama. I ta istraživanja su pokazala, godinu dana je rađeno istraživanje vrlo opsežno po svim školama, osnovnim, srednjim i tako dalje. I pokazalo se da postoje velika odstupanja od svih prethodnih generacija koje su istraživale do tada. Sigurno. Millennials i pre toga, pa ne znam, i tako dalje i unazad. I jedna kategorija koja se pokazala kao konstanta u svim tim istraživanjima jeste da je ogroman broj tih mladih imaju ono tipa po dva profila na društvenim mrežama. Znaš, kao ima jedan privatan, da, samo jedan za ekipu, zaključan. Aha, kao, to je kao za ekipu, kao ovde, samo su BFFs i te fore. I drugi koji je kao javni. Da. Znaš, i da postoji, da velika većina njih konzumira sadržaj, ali da je vrlo mali broj njih su kreatori bilo kakvog sadržaja. Da se zapravo imamo neku voajersku kulturu koja se odlučuje više da gleda i da prati nego da proizvodi. I to se objašnjava time što je odnos nagrade i kazne značajno veći nego kad smo... Pa nagrade i nema, malo te ne mislim. Pa ne, ima, pazi, znaš, kad sam ja bio u osnovnoj školi, brate, znaš, ako se sad nešto izblamiram, za 20 godina ja i pet mojeg drugara koji su u tome prisustvovali pijemo pivo i sećamo se tog događaja, razumeš? Klinac danas ako se izblamira, svi imaju mobilne telefone, završi online, burazeru, odeti život... Ali to je kazna. To je kazna. Ali nagrada isto tako, možeš preko noći postaneš zvezda. Isto tako. Da li muzičar, da li ovaj... Mislim da je i to kazna danas. Znaš. Tako da... Istina. Da. Istina. Znaš, pogotovo rano, baš u tim godinama, ja ne znam, ja kad god pomislim da njih osuđujem, ja zamislim sebe da imam ono 14 godina i da me ceo region zna. Da, znaš. Možda bi se navukao na heroin, nemam pojma. Da, mislim, ja zaista verujem da je to... užasno opasno. Pa, to užasno opasno. Jel možeš zamisliti mozak, ono kao deteta od 14 godina, jer to je zaista dete. Znaš, ja mislim sam ja do 35. godine bio deteta od 14 godina. Pa da, pa da. Pa mislim, nama sad ovo kao, i to ovaj nivo popularnosti koji nije svetski, nije, okej, tu hvatamo region, možda malo dijaspore, ovo je naše što je rasuto po celom svetu, ali znaš, nije ti najprijatnije uvek i plus ne praviš ti pare koje prave ti klinci. Da, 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 da.
da. Znaš, i onda zamisli to kad imaš ono, kupiš najnoviji auto. Ono. Da, da. Doći ćemo do teme novca i da demistifikujemo malo kako i koliko se zarađuju pare na internetu od ovoga što mi radimo. Znaš, posebno mi je zanimljivo zato što, mislim, ja se ne uključujem u komentare nikad, ono, zato što mislim da to potpuno besmisleno, ali s vremena vreme, znaš, tako dopre nešto i onda ti vidiš, znaš, kao da ljudi pokušavaju da rastumače, da te pročitaju, da te, ono, znaš, analiziraju na nekom nivou koji, ono, ti vidiš iz analize da apsolutno ne razumeju. Meni je juče bivša cimerka poslala screenshot na Redditu. Neki dvoje ljudi pišu o meni i nešto su iskomentarisali kao bilo bi dobro da Milaković snimi kao reakciju, kao šta se dešava na srpskom Redditu, kao što sam radio za kupujem prodajem za, ovaj, za upravu carina i to. I onda ispod neki lik dođe i napiše on je u sukobu sa Redditom. Ja prvo nisam imao, nemam nalog na Redditu. Sinoć sam ga napravio, sad ću ti ispričat zašto. Ovaj, i sad meni je to neka jako zanimljivo. Ti imaš ženu i dete, pa naravno da ne treba da se baviš komentarima, znaš, ovaj, ja još malo onako imam nekog vremena, mogu da se, nekad mi je nešto baš zanimljivo. Ovaj, i onda sam napravio nalog i pročitao sam neki lik da napisao kao on je u sukobu s Redditom, zato što je okačio sam neki video tu, pa sad ovu nebulozu. I onda mi je neko rekao da sam ranije bio mršaviji, pa sam se ja naljutio i onda sam kao obrisao snimak. Ne, obrisao sam post, ali sam obrisao i snimak sa Reddita, sa YouTube-a. I navedek snimak koji je primjer, to je kad sam pevao neku pesmu od Ipčeta Ahmedovskog ovaj, na playback, neka zajebancija bila između 2-3 skeča snimanja, koji zapravo nisam skinuo ja, nego je skinuo Grand ili Diskos, koji su vlasnici autorskih prava na YouTube-u, ne možeš sad više celu pesmu da pljusneš. Ovaj, i tako sedim i pročitam sinoći kao, jer moguće da je neko ovo ili izmislio, da. Ili je stvarno sebe ubedio u ovo, da. Ili sam ja to uradio, da ja to ne znam. Znaš kao, a najmanje verovatno je ovo treće. Da. Znaš kako, ovaj, to je jedna stvar koju sam davno shvatio, pošto jel te, znaš, to što sam počeo da radim ovo relativno skoro, ne znači da sam ja u svemu ovome nov. A naravno. Znaš, kao, ja sam veteran. Duže si od mene i od bilo koga od nas u medijima kad pogledaš. Pa to, znaš, 20 punih godina sam ja tu. Znaš, i onda nekako imao sam ja tu evoluciju od tradicionalnih medija. Znaš, ja sam prvo pisao za časopise, pa sam radio, znaš, nekojim radio. Ti si krenuo od klina i kamera. Da, to, bukvalno, znaš, star sam poput Biblije. Da, i onda čekaš da izađe broj, pa znaš, pa moraš da adaptiraš tekst na veličinu koju imaš u časopisu. Znaš, tebi je fizičke dimenzije ti određuju veličinu teksta, znaš. Ovaj, fizičke dimenzije rubrike, znaš. I onda bilo te radije stanice, pa bile te male televizije neke, znaš. I onda sam tu imao evoluciju kao online-u i sada na kraju na ovim digitalnim platformama, jel te, kao podcast platformama, društvene mreže i to. I, ovaj, i celoga života, kako koji je mediji bio, uvek su postali nekakvi komentari, znaš. Ja sam se prvi put sa komentarima susreo kada su se pojavili forumi. Znaš, to ono, B92 forum, Krstarica forum, znaš, ne znam šta je tad još bilo, ono, klaboteka, klab koju, kako dobro, se bio je, ne, Burek nije kod nas. Ovaj. Burek jeste, da, Burek je bio, ali na Bureku nije bilo toga, znaš, ja mislim da je... Radivizija je bila, da, dobro, to je muzički. Ali 92. forum je tu bio, znaš, u stvarima kojima sam se ja bavio, tu je bila ta alternativna beogradska ekipa, šta god, razumeš. I, ovaj, i tada se prvi put suočavaš, znaš, brate, ima više od 20 godina kako sam se ja prvi put suočavao sa komentarima na internetu, znaš, mislim, stvarno bi bilo idiotski da ja 20 godina kasnije dalje čitam komentare na internetu, ali sam od tada do danas shvatio da ovaj, šta god da uradiš, ljudi će formirati svoje mišljenje, bez obzira koliko god si ti trudio da svoje mišljenje promeniš, upakuješ, da im objasniš, da dokažeš šta god da uradiš, ljudi će da kapiraju svoje. Da, samo to. Dvojica ljudi to mogu bez, i to su Memedović i Zdravko Čolić. Da. Šta god da urade, ljudi će uvijek misli dobro o njima. Tako da nema nikakvih. To mi možemo malo da se zajebamo, da pokušavamo nešto. Nije dvojica šta god da urade. Ono. Da, dogovarao sam se, čuo sam se s Memedovićem, bio za gostovanje, ovaj, dopisivali smo se zapravo. On je rad, ali kao na selu je i kao doći će ko zna kad. A brate, najbolje. A najbolje. Što je, to ti sasvim dovoljno govori o tome koliko čovjek, brate, koliko ga nije briga. Ono. Pa da. Ali dobro, znaš, zaslužio je da bude na toj poziciji. Kako ne? Znaš, ja sam 20 godina tu, a ja sećam kad sam ja bio dete, gledao sam Memedovića na TV-u, mislim. Gospodin. Samo to i tačka, gospodin, da. I ništa više ne kažeš. Malo je ljudi koji se kroz vreme nisu ukaljali, to je ono. I koji nisu ostarili. Tako je. Čola i Memedović. Ne, ostarili, ali nisu prevaziđeni. Pa da. Da, to je. Ove, i kako se je napravio nalog na Redditu?
Ne, bukvalno sam ono kliknuo tamo i nešto mi je tražio da se uvežem preko pošte. Sad to mene jako sve plaši. To kako sad oni uvezuju svaki nalog na svakom mestu sa svim što ti već imaš, jako je jezivo. Ne. Ja sam kao kreirao i samo sam napisao nešto u fazonu, jako volim kad se ovako izlupetate, bukvalno nije istina, znaš, kao nije istina. A ne sad kao neke želje da se ja kao njima pravdam, jer je meni stalo, nego jednostavno presmešno je. Mm-hmm. Znaš, tako sam čuo jednom, ja i Crnogorac, ovaj moj drugar iz Nevnjaka, ovaj, da smo jednog trećeg drugara poslali u ludnicu, prodali njegov stan i kupili sebi kafić od toga. To je najluđa, to je najluđa priča koju smo čuli. E onda se ja kao zapitam, jebote, jesmo mi stvarno kao toliko smeće da ljudi mogu i da pomisle da izmisle nešto tako, jer kao za Medovića nikad to ne bi izmislio, ali ovaj, tako da smo se naslušali koje kakve budalaština, generalno ni ja ne čitam komentare, ovaj, bacim pogled, ono kad stignem i sve to, bitno mi, znaš, kao neki prosek i odnos da vidim, znaš, kao je li to ljudima cool ili nije cool, što je skroz normalno kao kreator nekog sadržaja. Ali sad kao pojedinačno čitanje komentara i to do besvesti, mislim, ko ima vreme. Na šta isto smara kod tog pojedinačnog čitanja komentara? To sam primetio i kad gledam na drugim kanalima, pa naš malo scrollaš kroz komentare. Ovaj, jeste što su sada svi počeli da bacaju fore u komentarima, i što je okej, meni je super, ono, naš internet kad je smešan, najsmešniji je, znaš. Yes. Ali ovaj, što su se klinci ukalupili i sa komentarima. Vidiš, iste vrste komentara na istu foru, sa istom vrstom punchline-a, istim setupom. Prvi like, prvi, pa to. Pa ko mene, ja njega. Pa znaš, nego ono, od ovog videa sam poželeo da, pa ne znam, tako sad šta ga. Sve ono, najbolje znaš, galebe tebi i porodici. To. Razumeš i tako dalje, kao naš kor. Ali mislim da su to baš mala deca. Da, ma ne bih znao. Kako ali ja ne mogu da zamislim da bilo koje dete starije od 2 godine, ovaj, da znaš, kao pomisli da kontinuirano radi to na različitim sadržajima onog koga prati i šta god. Meni je samo zabrinjavajuća pomisao da neko, znaš, troši baš mnogo vremena na to. Da. Znaš, zato koga? Mislim da su to samo deca koja čalik je na poslu, on sedi sa telefonom i to je to. Da. Ali opet troll kulturu volim, znaš. Mislim da troll kultura... To je najjače. Shit posting i troll kultura, to je da. Ja eto, imam dosta mojih drugara koji su shit posteri i mislim, beskrajno je smešno. Da. Jako je smešno koliko je ta forma, toliko je loše izgleda vizuelno. I toliko je prosta. A opet, s druge strane, toliko duboka. Da. Znaš, kad ti ne moraš da imaš ni tekst kad vidiš bilo kakvu ono... formu vizuelnu i da je to tebi smešno zašto se iza toga krije punchline. Ne. Jer neko uspio da kreira karaktere iz tih tako nekih sitnih stvari. Neverovatno je, prosto je mim ceo kao mim je, ja mislim, fenomen posle 2000. godine najveći. Ono što mi se dopada kod mim kulture, sad neška ulazimo u dublje filozofsko područje, jeste što ima koncept parodije i satire, gde zapravo šta god je to što se ismeva, pretpostavlja čitaoca, odnosno gledaoca, koji razume tako kontekst je, onoga. Što znači da se ti zapravo igraš sa već postojećim kontekstima, razumeš, za koje se pretpostavlja da su opšte mesto u društvu, i onda ih razumeš ili razgoljićuješ, ili izvrćeš, ili radiš sa njima nešto, a to pritom deluje mi da funkcioniše toliko intuitivno. Znaš, da nije neko sad sedeo i promišljao. Ma kakvi, to ide uvek sve na keca. Da keca. Znam ja kad ja napravim koji mim, znaš, to je ono bukvalno sekunda, dve i ono kao samo nađeš koji ti odgovara ili nađeš mim koji ti odgovara i za sekund je već tu nešto što se uklapa u sliku. Tako da, ovaj, pa to ti pokazuje koliko shit postera ima i koliko postova dnevno ima. Da, sad već kad smo kod toga, ti ne izbacuješ često videe zapravo. Ja sad vremenski, pošto radim i u marketing agenciji i radimo i serijal za ovaj kladionicu i trudim se da negde to bude između 2 i 4 mesečno videa. Aha. Znaš, to je negde i meni sad trenutno nešto što mogu da izguram. To je jedan nedeljno do 1 u 2 nedelje. Pa tako, otprilike, da. Da. Da, sad sam poslednji sam izbacio od današnjeg dana pre jedno 8 dana, otprilike. Da. I sad gledam tu negde da uglavim drugi i onda da... Voleo bih nekako da bi napravio neki lep plan za, na primjer, 4 mesečno, to je 1 nedeljno i... Da, tako ja radim, onako, da. Pa da. Tako ja radim, jer ja kad sam počinjao, uzimao sam u obzir kao, ajde, šta je to što mogu da postignem sa sigurnošću da kažem, e sad, ako počnem da radim ovako, šta god da se desi, ono, da ono, pada ne znam šta sa neba, razumeš, da se desi ne znam ono, od smrtnih slučajeva do ne znam čega. Da, 4 nedelje ti je. Znači, da video ide šta god da je. Znači, jer na internetu nema godišnjih odmora, letnjih raspusta. Na internetu, brate, ako ne izbacuješ, ćao, razumeš? Jeste. I onda sam shvatio da je to kontinuitet od 1 nedeljno, posebno što u ovakvim formatima
znaš šta, za 2 godine, 3 godine i razgovarat ćeš sa svim ljudima i šta ćeš, da ih vrtiš u krug. Tako je. Znaš, ne smiješ ni da iscrpiš jer je malo tržište, znaš, i onda ide, ostaviš se i prostora da pronađeš nove ljude ili da se možda malo da se možda malo uradiš neko istraživanje ili uputiš u sagovornik ili u razgovor, koliko toliko da možda ga vodiš barem. Pa i YouTube algoritam voli kad je to kontinuitet. Da, između, ne znam, eto već, tu sam već slab. Da, pa voli onda, on bi najviše volio da je to svaki dan, 3 puta dnevno. Da. Zato ti zadruga pravi ono milijarde pregleda. E mi veruješ, brate, sad će ovo zvučati možda pretenciozno, da nisam nikada pogledao nijedan klip iz zadruga. Ne znam, razumeš. Živećeš duže. Da. Ali vidim, vidim taj fenomen, to sam prvo video preno 10-15 godina da je počelo se dešava sa narodnom muzikom prvenstveno, pa onda iz narodne muzike to otišlo taj trash, ono južni vetar i to, a onda je ta ista matrica počela se primenjuje na video sadržaj koji isto pokriva tu vrstu trasha, ovaj, gde je počela se kontekstualizuje kao nekakva nova srpska misao. Ti vidiš ono ljude koji izvlače ozbiljne filozofije iz nekog sukoba u zadruzi. Znaš, kao ono feministički diskurs, razumiješ šta? A to rade već uveliko sa narodnom muzikom, kao, znaš, ne znam, feministički stihovi u kao, naš, liku i delu, ne znam, Viki Miljković je. Da, te, razumiješ? E, to je sad stvar koju ja zaista ne znam ništa, znaš, pošto nisam, ne znam toj muzici, ali vidim da si ti... Pa ja volim trash. Majstor. Znaš, ovaj, nisam ja ono kao da pratim sve realitije i to, ne daleko od toga, ali generalno narodna muzika i posetilac sam trash kviza, koji je kviz baziran na celoj toj kulturi. Ovo, što je besk, mislim, to je samo izgovor da se mi isponapijamo tamo jednom u 2 nedelje, ali ovaj, vidi, iz svega ti možda izvučeš nešto zanimljivo. Da. Znaš, ovaj, jer ti iz krajiške pesme, koja je alkohol, više žena i ono, rodni grad, znaš, to je lepo. A ti možda izvučeš toga nešto zanimljivo što je, znaš... To je lepo. A da. Ima zanimljivosti u tome. Ne znam kako ja sad to tebi da objasnim, pošto si diametralno si suprotno i mislim da ni ne mogu da ti objasnim. Ali, iznenadio bi se. Ali, znaš, kao, nije sve u trešu treš. Jasno, znaš, to je jasno, da. I tu ima neke, šta god ti rekao o toj pesmi, znaš, neki trud, neki rad tu postoji. E sad, mi to možemo da... I to jeste najniži neki ono poriv. Znaš, razbi flašu, gađaj ovog, jebi, grebi, nemam pojma. Ovaj, ali ja nekako i kad blame s ljudima i uvek se, znaš, kao trudim da izvučem bilo šta što meni zanimljivo. Znaš, meni je jednostavno zanimljivo mi je svadba pod šatorom. Da. Zato što je to, ono, ne znam, grli ljubi, dohvati, srči supu, daj poklone, da. Ko je šta donao, kakva je torta, tetke, da. Naš, ono, najlon čarape. Na mikrofon ko je šta doneo, znaš. Pa, da. I, znaš kao, možeš ti da zamisliš da, znaš kao, se to tako radi i da je to tako običaj. Ko je šta donao i sad ti brojiš pare i ko je, onda ti vraćaš mikrotalasnu ako si ti doneo, mislim... I pogotovo kad si bio deo toga, znaš, ja sam da, s porodicom išao na svadbe. E, to vidiš, razumeš, to je pitanje. Išao sam ja na svadbe, znaš, rođen sam i odrastao ovde, nije to problem, bio sam i po čatorima, znaš, nije to problem. Ali, ovaj, ali nikada nisam zapravo prisustvovao to kad neko uze mikrofon i kao sada od ovoga i ne znam šta. Dobro, nisam, ja to je malo ranije, znaš, bio, ali... Jer ne znam da to fenomen, postoji dalje. Pa ja mislim da postoji verovatno u nekim ono malo zabačenijim krajevima trenutno. Znači, jer ljudi, ovdje ako... ide digitalno, da. Ovdje je kao na Facebooku grupa svadba, pa kao ko šta donio. Postoji, evo, žena, kaže, eto. Bila ona. Ili u Bosni, ljubavi? Kaže da. Sad ćete ovi moji ćete sad u komentarima, šta si kao, a u Bosni, šta kao, to je loše nešto. Vidi, ja sam bio na Kočićevom zboru na Manjači. Bio sam i ja. Ali ti si bio da istražuješ, a ja sam bio da uživam. Da, jeste. To je drugačije. Ja sam išao tamo, to je zapravo bilo jedno od mojih prvih snimanja, išao sam da snimam borbe bikova. Da, naravno, da. Ko je to ludilo, vrlo? Pa da, tamo je Zmajor Šipova pobeđivao svoje vremena. Jel da? Da, i to je nešto, sad da sklonimo stranu priče o realitiju i sve to, on je tu bio, ja mislim, koliko sam ja skontao, jedan od, znaš, kao kvalitetnijih i moj stvarno dobrog bika. Pazi, ne bih znao za njega konkretno. Ja se sjećam samo da sam njega prvi put video, to je bio neki video pre YouTube-a koji je išao preko Bluetooth-a, ono, da se, ne Bluetooth, nego infrared se prebacivao, razumeš, sa Nokia na Nokia. Pa ono, sahrana, da. Pa je, da, neka sahrana je delnog držao, neki govor, šta je to beše bilo? Tad sam ga video prvi put. Pa otero je nekog sa očeve sahrane. Što je isto, znaš, kao, neverovatno da nekom usvesti tako nešto. Izvinjam se što se svejem, brate, nije smešno. Pazi ti, recimo, Kočiću zbor na Manjači, znaš, kao, tu nema ništa osim emocije. Sad kad gledamo kao provod. Da.
kakva god ti mislio da je to emocija ili što, znaš, ja tu nisam doživio ni jednu neprijatnost, šanse da ga doživiš na freestyleru su mnogo veće. Pa da, dobro, ja sam doživeo neke neprijatnosti tamo, nije da nisam, znaš. Pa zašto si, sine, došao i stetoviran se za crnim rukavima, znaš, pa je bilo malo... Ne, šalim se, ali vidi, naravno da u svakom društvu postoji šansa za incident. Ali ja to neko gledam s druge strane, to onako neka najsublja emocija ljudska. Ne, pazi, da se ispravim odmah, svi što te prekinu. Znači, bilo je neprijatnosti, ali nije bilo ničega da se mogu da anticipiram bilo kakav incident. Pa da. Znaš, to su samo ljudi koji su od 9 ujutru pijani i mnogo ih je. Tako je. Znaš, i on ti dobace sve i svašta, ali osim toga ničega nije bilo. Slobodno sam se ja tamo kretao, super sam se zezao, čak sam se ja malo napio, znaš, sve je to okej. Okay. Posle Dodik došao da peva po čatorima. Pa normal. Pa ne, čekaj, nije zanimljivo. Ti imaš kao takav događaj i dođe predsjednik, i on peva. Dodik je došao i pevao između dva ražnja, ovako, razumeš? Znači, pod šatorom to je ludilo. Čak i da ne voliš sve to, znaš, kao izmakneš se i samo skapiraš kontekst. Predsjednik je došao na slavlje koje je pod šatorom, gde se bore bikovi, jede i pije do iznemoglosti i on peva. Dakle, znaš. Šta ćeš lepše? Da, to je onako, ja, ali sećam se to, ako si već bio na tom kočićnom zboru, pa ljudi koji ne znaju, to kolima ideš uz Manjaču i onda tako u jednom trenutku moraš tu na brdu da parkiraš. Kod Stričića. Tako je, da parkiraš jer nema više zatvoren put i onda se ide peške. Peške. Znači, to je ono, 30.000 ljudi dođe. Ajde, si do parking? Da, to je. Evo, nije livada. Parking, okej, okay, livada, jesi bio kola. Da. Je to tamo, ono, 82. Opel neki i to, tamo dođu ovi naši iz dijaspore, bre, to je... Malte neko ispred vlade Srbije, ono, tako kola. Je. A sve je zapravo inspirisano pripovetkom Petra Kočića, zapravo jer je Petar Kočić je rođen gore na Manjači u delu Manjače koji se zove Gornje Zmijanje. Zmijanje. E, to. I onda je tamo njegova rodna kuća i tu se zapravo održava taj, zato se zove... U stvari, ja mislim da se sad održava ona crkva u Stričićima, mislim da je tamo baš, da je u tom delu. Da. Ne znam, ali... ja sam bio preno 6 godina. I to je sad ono što svi znaju u Kočićevom zboru, da ti tu imaš kao borba bikova, krkanje i pijanje, ali ti tamo imaš i pesnički deo, imaš... Da, ali nisu ljudi mnogo zainteresni. Pa, bio sam i na tom pesničkom delu, nema tu baš publike. Pa, nema, tu to dođu... što se dva bika krljaju 200 metara dalje. Znači, tu dođu ono prijatelji i rodbina ovih što su nošnje, kola, to tradicionalno, znaš, sve, je cijela kultura na bini jednoj koja je onako sa strane. I tu nema baš nešto publike, sve je dole na bikovima i klađenje. I okolo imaju oni, znaš, ono... Drži se za šipku, ako možeš 2 minuta dobiješ pare. Ja sam baro ruke s čovjekom. To. Ja sam baro ruke s čovjekom ispod šatora. On je rekao, ako ti meni oboriš ruku, ja ti dam 100 maraka, ako ja tebi oborim ruku, ti častiš pivo ili gajbu piva. Aha. I onda sam, pa vidi, ja sam došao tamo, ono, dosta, op. Aha. Jasno je bilo, ne možeš ti došao tu iz grada, razumeš, čovjek koji radi, ono, ceo život radi svaki dan, ono, može da odvrne šaraf od točka rukom, razumeš, ti došao s njim kao nešto, ali je bila fora, znaš, to je stvari u tom zezanju i sve to, da. I naravno da je on mene pustio, da ja malo nagnu na njegovu stranu i samo u jednom trenutku, bup. Zekite polomiti sve kosti u šaci. Pa da, i onda sam ja častio pivo i to je to. To je to, ode to pivo vrlo brzo tamo. Znaš, ali super je efekat sunca na tom zboru, zato što si ti na planinčugi i na livadi gde nema hlada nigde. Zato su ergo šatori. I onda si ti tamo, mi smo bili, znaš, ti popiješ 1-2 rakije i onda odeš nešto tu da radiš, da blejiš i ti posle sat vremena si u zonu, juš, to mi loše što mi se vrti, što mi se manta. Znaš, ono, sunce ubija. Jeste. Ja sam tamo se najviše napio, a da sam... I to je sam... neki avgust, septembar? To ti bude za Gospojinu. To je krajem avgusta. Kraj avgusta, da. Krajem avgusta. Ja sam tamo najviše napio, a da nisam platio, maltene, nijedno piće. I to nije bio čak dnevnjak. Nismo ovo što radili kao javni posao, bilo kakav, pa sad da nas ljudi kao znaju. Prosto je takva atmosfera. Da. E, ti, evo, flaša, evo, ovo. Mislim, sad u vreme korone ne i baš dobro to, ali tad, znaš, dodaj flašu, dodaj gajbu. Samo odjednom stiže gajba piva. Ko znam ko je naručio. Si išao sam ili s ekipom? Ne, sa ekipom iz Sremske Mitrovice. Pošto ja imam rođake gore. Prvo imam u Banja Luci, pa imam gore i pošto je moj deda iz sela Dobrnja. To je gore iznad Stričića. Da. I tu imaš tablu čak selo Milakovići. I tu su mi rođaci. I onda smo išli, moj drugar iz Sremske Mitrovice, Božić, on isto ima rodbinu tipa 10 kilometara od tog mesta i onda smo se, jedno leto smo se dogovorili pa smo otišli i stvarno smo se proveli. Da. Znaš, ja jako ne volim, znaš, kad neki ljudi dolaze kao, a ta kao seljak ovo, ono.
A čekaj, što? A čekaj, ne razumijem šta znači u tom kontekstu seljaka. A ima, znaš, mnogo puta sam ja vidio, čak i na mojim videima, ovaj, kao ta kobasicijada, recimo. Da. Znaš, i onda kao ljudi percipiraju sve ljude koji dođu tamo da su to seljaci, da su to neobrazovani, da su to... Ljudi kao, strašno greše, ono. Pa ti ne kapiraš da je, znaš, kao kobasicijada u nekom selu možda jedini događaj te godine koji se dešava. Da. Znaš, i ali da... nije poenta samo i tome da to možda jedini događaj koji se dešava, znaš, nego je stvar u tome da ti kad dođeš tamo, brate, ima dobrih kobasica. Tako je, znaš, tako ima, je. Tu ima likova... A lože se na ovaj, kako se zove, Oktoberfest i ovo i da, ono. Da. Nije problem, lepi je Oktoberfest, posetio bi ga i ja. Bio sam. Znaš, pa eto, ja nisam bio, nisam imao prilike grozno, da budem. Grozno iskustvo. Ovaj, pa nema bikova. Da. nema bikova, znaš, ali je baš, to je baš turizam, ono. Pa, to je baš turizam. To je, znaš, baš kao turizam. S jedne strane se jako ložiš na to, ok, organizovanije, mnogo je veći da. Budžet spucan, mnogo je veći marketing odrađen, ali, znaš, kao, po ovom mišljenju je šteta da živiš u Srbiji i ne posjetiš bilo kakvo... Mm. Takvo dešavanje. Da. Znači, to mi je baš nekako mi greota. Kogod da ono želiš da vidiš kao centar Zlatibora koji je sad Budva, da. Ovaj, znači, kao, s te strane, zašto ne bi otišao na meni, trku frezama? Meni je centar Zlatibora više, brate, kao ono, naš, divlje naselje neko, brate, ono, znaš. Pa ne, ja sam bio sad, skoro sam bio tamo na snimanju, jer mi veruješ da sam... Liči mi na Kaluđericu, pa, ono, znaš. Pa da, samo kao malo čistiji vazduh. Da, i malo više, malo da. Čistiva, ali pazi, malo čistiva. Ovaj, pazi, ajde sad, koji su tog tipa događaji ono, najluđi na kojima si bio? Ajde, tipa ja. Ako meni je Kočićev zbor, mi je jedan od tih. Dakle, imam još dva na koje sam bio. Ja nisam imao prilike da idem na tako luda dešavanja. Ispričat ću ti za jedno dešavanje koje želim da odem. Pranjani. Ne. To je sve, teo sam sad samo da kažem, ja kad sam počeo YouTube kanal, ja sam imao mali sukob sa Marka Žvakom. Aha. To možda ljudi ne znaju, ali ja stvarno, znaš, kao respekt prema tim likovima, zašto su oni prvi odradili te neke teme. Da. Ok, pisali su mi na Tarzani tekst kobasicijada i to, znaš, oni su kao obišli mnogo više tih manifestacija. I u momentu kad sam se ja pojavio, znaš, meni je bio cilj, zašto ja to ne bi uradio isto? Da. Jer ja kao, stvarno ne mislim kao da sad neko ne može da radi kao nešto što je dnevnjak. Zašto ne bi mogu? Da. Naš, dobro, to je sad... Ne, pazi, niko ne posjeduje ekskluzivno pravo na izveštavanje sadržajnih događaja. Sad je stvar o tome šta ćeš i na koji način da radiš. Nesporazum je tu bio, uglavnom ja, naš, kao, ne mislim ništa loše o momcima, svaka čast, i volio bi da sretnemo negde tamo i da skapiraju da ja nisam neki idiot koji je teo da im ukrade sadržaj ili bilo šta. Pa čak je bila neka mala i oko dizajna frka, jer kad sam ja dizajn za thumbnailove pravio, povukao sam ljubičastu i žutu, što je njihova boja, brate. Pazi, ja niti sam razmišljao, niti mi je naš. Da. I glupo mi je da se pravdam posle dnevnjaka i posle svega, znaš, kao da pravim sad neki sadržaj koji je autentičan. Ok, temu je neko obradio pre mene, ali šta, da. Bože moj, mislim, ja ću je malo drugačije uraditi. I šta se treba kažem, da, nisam bio na tako ludim dešavanjima, znam da je Pranjani, da je dosta ludo, voleo bi da odem na trku freza, frezijada, to je, gde je to? Koliko sam video, ja mislim da je to negde u Hrvatskoj, mislim da je to negde na granici ovde u Sremu, što vi kažu, i seci ovo, vrate, ovo jeba će mi neko nati, a ovo neću ni naš. Ljudi razumiju da se šalimo. Ba, da. I ima jedan festival na valjda koji... Valjda razumeju, znaš, nemam pojma da razumeju. Nikad ne znaš više razumeju. Kakve komentare dobijamo, nisam siguran da ljudi razumiju bilo šta. Dalje? Imaš happening, što bi rekli, u Teksasu. U Teksasu? Aha, ti govoriš globalno? Ne, ja samo da ti kažem da postoji nešto, pa ti posle otkri to, pa gledaj. Rednecks with Paychecks. Ujebote, to zvuči... Pazi naziv, Rednecks with Paychecks, ne može bolje. Je li tako Google tražiš... Imaš na Instagramu stranicu... Rednecks with Paychecks. Rednecks with Paychecks. Si popio to? Jesam. Hoćeš, evo sada probaš jednu šljivu, vidi kako se znoji, bato. Može. Kako se znoji. Ajde, domaćine, sipaj. Ova je 20 godina šljiva. Sad ćemo je, skratit ćemo je život sad. Viš, skraćena je već malo. Morao sam da probam. Trke traktora u blatu. Jao. Trke u onim, ali nizbrdo, trke u onim dečijim autićima. Pazi, sedne čovek, ono, odrastao čovek, sedne u dečiji plastični autić, spušta se nizbrdo. To je lomljenje kostiju, mislim, suludo je. Pogledaj taj festival, mislim da im je slogan nešto blato, prašina i kurve. Mislim da je to bukvalno slogan festivala. To. I to ono bukvalno ću joj pokrenem neki ono crowdfunding, što vi kažu. Da te pošalju ljudi. Da me pošalju ljudi, vrate, da odem tamo. Crowdfunding zapravo uopšte nije loš fazan.
Zapravo, jer sam bio sam skoro na nekom, na nekom webinaru, to je sad popularno vreme korone. Da, nije seminar, nego je webinar. Dakle, i onda sad ti dođeš kao gostujući govornik, pošto pričamo sad o tom Patreonu, se dosta priča, ovaj, kao jednom od načina skupljenja sredstava ovaj, za ono što radimo. I zvali su mene između ostalog, da pošto ja stalno promovišem taj Patreon i veliki sam ono glasnogovornik kada su takve stvari u pitanju, jer zaista verujem da direktna veza između tebe i tvoje publike bez ikakvog šuma u sredini, znaš, je ono, to je idealno. Znači oni s jedne strane tebe podržavaju zato što nešto praviš, ali svojim podržavanjem na tebi nameću odgovornost da održavaš nivo kvaliteta i kontinuitet onoga što radiš. Znaš, da možeš samo odatak da ideš na gore, da ne padaš nijednom trenutku. I ako nema komercijalnih sponzora, nego možeš da zaradiš samo dovoljno love od toga, to je najčistiji odnos. To je odnos da, čistko ali suza. Najređi. Ali najređi. Nažalost, stvarno ne funkcioniše trenutno dobro. I uvijek to je kod nas u povoju i socioekonomski faktori su takvi, siromašna su sredina. Nije jednostavno. Ja to sve razumem i to je sve okej. Okay. Potrebno je mnogo vremena. Ali idemo ka tome. I onda kada sam bio tamo, bilo je baš dosta ljudi koji se bave isključivo crowdfundingom i oni su navodili silne neke primere kako je crowdfunding zapravo ono, preko crowdfundinga zarađivalo lovu da bi napravili nešto za što niko drugi nije imao razumevanja. Nije imalo nikako ministarstvo kulture, filmski centar Srbije. Otkud to? To je, oni baš imaju za sve razumevanje. Od dokumentarnog filma o Vladi Divljanu pa nadalje bilo je baš puno projekata, pa onda ima gomila nekih likova koji prave društvene igre. Izmišljaju prave društvene igre i treba im lova da je naprave i da počnu da prodaju. Dobijaju ogromne pare online. Pa onda ima neki ortak koji drži, ne znam, azile za životinje, pa preko Patreona sakuplja lovu da ih hrani, da ih održava do ono. Dakle, postoje dobri primjeri te prakse i što ih više slušam, to sam više u fazonu. Jebote, ovde baš ima ono, potencijala. I mislim da sa publikom koju ti imaš, sa sadržajem koji ti radiš, načinom na koji radiš taj sadržaj i mislim da zaista ono što danas ne procenjuje vrednost, autentičnost, autentičan moram da te srušim. Šta? Ja s mojom publikom ne mogu da imam, ja od moje publike nikad neću zaraditi koliko ti možeš zaraditi od svoje publike. Kad se baviš komedijom, dobro. Znaš, tebe ljudi uopšte ne gledaju kao Miloša Milakovića. Tebe ljudi gledaju kroz lik. Pogotovo kad radiš na ovom nivou, da ti nisi svetski poznat, nisi, znaš, kao ne živiš u nekom delu grada koji je nedostižan i, znaš, kad si im tu, a ja sam tu jer sam u gradu non stop, jer vozim normalan auto, jer se krećem svuda najnormalnije. Da. Onda oni nemaju taj odnos. Čak oni imaju odnos da mi jebu mater što ja ne objavljujem sadržaj. Da. Ne ulazeći uopšte u kao to zašto ja nešto ne mogu sada stignem da uradim. Ili ono kao njihova sloboda da oni meni menjaju sadržaj kako bi oni mislili da to treba da ide. Ovo što ti radiš je mnogo ozbiljnije, znaš, i ugostiš neke ozbiljne ljude, znaš, i postoje neki ozbiljni ljudi koji to žele da vide. Mm-hmm. I ti ozbiljni ljudi su vjerojatno i solventni i mnogo da mogu to da plate. Mm-hmm. Kod nas, recimo, mi, evo, okej, ja imam taj Patreon. Moja publika, ne većina, mala svima koji tamo doniraju. Zaista nema mnogo ljudi. Ali većina ima taj trip kao, a ti prosiš sad za pare. Da. Zato što je, ja sam uspostavio takav odnos s njima kroz svoje neke skečeve i sve to, i mi generalno kad pričamo o dnevnjaku. Znaš, kao čovjek ne osjeća potrebu da ono, znaš, kao sutra koji ne snimam, bit ću za 2 mjeseca, ono, kao, što mi briga, bio jednom jedan lik, pa je tu snimao nešto i to je to. Tako da, tu se ne bi složio s tobom, pogotovo nekad je, kad je ovakav sadržaj u pitanju. Drugo je Amerika i Zapad. Da. Znaš, tamo postoji potpuno drugačija kultura sadržaja. Da. Tamo je roast prošao, tamo ljudi plaćaju enormnu količinu novca da vide nekog uživo na nastupu. Da. Ti dobar. Ovdje imaš ono gdje god je karta preko Soma, već je... Frka. Ili ti je publika 40 plus ili ti nema nikog. Pazi, donekle se... Samo sekundu, šta je to stiglo? Jo, što je stigla knjiga. Čekaj, upravo nam je... Daj ovamo, brate. Upravo nam je bio... Ovo moram posebno za drugara koje je poslao. Dakle, upravo nam je stigao kurir. Ovo će biti jedna od tema. Upravo nam je stigao kurir, doneo nam je knjigu iz Kraljeva, pozdrav za Kraljevo. Drugar moj, stari skvoter, punker, Vojkan Trifunović je napisao knjigu koja nosi naziv Kraljevačka punk scena, brate. Ovo ćemo da pročitamo i onda ćemo govoriti o tome u jednom od podcasta. Podcastova. Podcastova. Vidi, bre, čoveče, ovo, a? Pozdrav za Kraljevo. E, ali rekao je jako čista korica za punk knjigu. Čekaj, isprljat će se vremena. Dobro. Viš, već se iskrivila na putovanju. To je fora. Dođe na gu blatu i zgažena. Čekaj, prvo da nas zdravimo. Ajde. Dakle, šljivica. Opa, ba to. Uzdravlje, Voja, se ti piješ isto, a? Žive li ljudi? Žive u kućo. Ali pitka, a? Dobro je. Dobro je.
čekam komentar, majko mu, znaš. Da. Ovaj, da, znači, postoji jako, baš postoji mnogo faktora koji utiču na, na efikasnost ovoga o čemu govorimo, zato što socioekonomski faktori pod brojem 1. Razvoj, ono, kulturne svesti pod brojem 2. Znači, sve ove stvari o kojima govorimo su negde dvosmerna ulica. Znači, ne možeš ni ti da plasiraš neki sadržaj i da očekuješ da će ga ljudi odmah skapirati ako takvog sadržaja ranije nije bilo. Tako je, tako je. Znači, potrebno je vreme da se i formira nekakva publika i da se formira svest o tome šta je to. Pa sutra kada neko bude počeo da pravi ono, parodije na to što radiš, onda znači da je to tvoje postalo opšte mesto i prihvaćeno društvu. To je i prvi znak da si uspeo kad počnu da te ismevaju, znaš. Ali ne da te ismevaju ono zato što si budala, nego da rade parodije na to što ti radiš. E, i ovaj, i onda sad, znaš, i onda sad svi ti faktori utiču i mislim da jedna od ključnih stvari u razumevanju problema jeste da mnogi doživljavaju ovo što mi radimo kao nešto besplatno. Tako, tako se muzika doživljava kao nešto besplatno, film se doživljava kao nešto besplatno, kod nas i dalje ogromna kultura, ono, downloada, torrenta i tako dalje, nema. Ja gledao sam Borata na torrentu, baš je dobro. Ili jeste, a? Ali Borata na torrentu, baš je dobro, da, kao jebi ga, dobro. Znaš, i sada to ima svoje pluseve i minuseve, znači ne mogu da govorim samo negativno, a ne mogu da govorim ni samo pozitivno. Jeste. Za naš, u velikoj meri, piraterija je očuvala i obogatila našu kulturu na nivoima na kojima ko zna gde bi smo mi kao država bili. Hebra, da to zamisli da su nam uveli da moraš da platiš sve ili da kao ne gledaš, pa brate, troj ljudi u Srbiji bi gledalo film tih godina, ono kao, znači, da plate nešto. Evo, zamisli da je 93. Da 93. do danas mi nismo mogli da piratizujemo ništa, pa mi bismo ostali praktično pećinsku dobu. Da. Znaš, tako da, hvala pirateriji za ono najdemokratsko... Hapsićete. Znači, hvala pirateriji za, demokratsku distribuciju onog sadržaja koji nam je omogućio da sačuvamo žive glave. Ali s druge strane, ono, ne hvala pirateriji zbog toga što je uvela kulturu toga da je sve besplatno. Znaš, i sada kako ćeš ti, znaš, sada mi, ti, ja i drugi, ne znam, i Marka Žvaka i ne znam, Daško i Mlađa i ovi i oni, razumeš, radimo na tome, Daško i Mlađa mnogo duže od nas, jel te, ali znaš, radimo na tome da nekako, ono, kako kažu punkeri, ono, podrži lokalnu scenu, znaš. Ali sad nabrojao si vas, recimo, troje. Ajde, uključujući i mene, ali pazi sad ovo, znači, vi svi imate, ne mogu reći sličnu publiku. 40 plus. Ne mogu reći sličnu publiku, znaš, ali pazi paradoks. Da. Ti napraviš majice. Nebitno je na kom si nivou popularnosti. Gledaj odnos. Znači, odnos kupljenih majica u skladu sa brojem pregleda je, složit ćeš se, koji kod nas minimalan, je li tako? Sad ne znam na što misliš. Mislim, znači, ako ti video gleda 30.000 ljudi, lupa. Broj majica kupljenih je recimo 10. Lupa. Aha, dobro, da, znam što misliš, da. Ne, mislim, ne uzimam kao nisam tebe. Proizveo dovoljno, ali da, jasno, jasno je, da. A imaš, na primjer, nekog YouTubera koji proda ono kao 300.000 majica. Da. Ali to je stvar koga gleda. Da. Znači, ako vas gleda ekipa koja je već našla poslove, koja zarađuje dovoljno i koja pogotovo ima neku svest o tome da to što ti radiš ne treba bude besplatno, znaš, njemu nije problem da izvadi $3. Da. Zašto je $3 200 dinara. Da. Ne. A kad imaš publiku koja su klinci, onda imaš Kevu i Ćaleta koje oni vuku za rukav, da. E, kupi majicu i on mora da bi to dete učutalo, on mora da kupi tu majicu. Da. I onda ti je to opet publika 40 plus, ne mislim sad jasne, godine, nisu tu godine bitne. Jasne, jasne. Znaš, a mi kao Dnevnjak smo ukačili studentariju i one malo starije. Znaš, tu da li se još ko snašao, on razmišljao sutra šta će jesti, hoće popiti nešto, bitnije mu je da, znaš, ode u grad, da ima za bilo šta drugo, nego da da meni sad nekom ko će da mu snima skeč o studentu pred ispit, $2. Da, da, da. Neće. Da. A ovo... Ja to razumijem, znaš, kao ja to ne osuđujem. Ali samo čekaj, kakva ti je demografija na YouTube-u? Moja demografija je, znači, od 18 do 35, 40... Sad kako sam krenuo svoj YouTube kanal, Dnevnjak je tu gađao najviše studentarija i kraj srednje škole. To je ono bio kor. E onda kako je vreme odmicalo, kako je to postalo sve popularnije, onda su i ti klinci navukli svoje ono, roditelje. Da. Kad kažem klinci, tu mislim i na svoju generaciju, naravno. Ovaj, tako da, bitno je, znaš, da ti je publika platežno sposobna. Da. I to ne samo da je platežno, nego da je okej platežno. Jer ti shvataš da je nekom, da tebi donira $10 luksuz. Mislim, da ti donira, da ga kupi tunjevinu s povrćem luksuz. Da, jeste, to je definitivno. Pa znaš, zato se u velikoj meri oslanjamo naš, i na ljude koji nas prati iz dijaspore. Tako je. Znaš, zato pa što ljudi, nema ljudima u razvijenim zapadnim zemljama
ta cifra bukvalno ne znači ništa. Ono, bukvalno ne znači ništa. Svaki dan kad izađe iz kuće u startu potroši pet puta toliko. Cigare u Švajcarskoj 7 eura. A s druge strane, dobiju sadržaj na njihovom jeziku koji njima verovatno nosi nekakvu vrednost. Tako je. Znaš, ja se, s druge strane, ja se baš trudim, znaš, s jedne strane se trudim da se ne ukalupim, da baš gađam što šire mogu, zato što ja želim da nešto naučim, nešto čujem, da nekada testiram sebe, svoje sposobnosti, ili kad se uplašim nečega, onda baš gađam u to što sam se uplašio da bih razbio taj strah, znaš. A s druge strane gledam da ta širina koju pokušavamo da prezentujemo nekako otvori prozor ljudima da u ovoj zemlji nije baš sve to što gledaju stalno svuda. Znaš, jebote, ima nas, znaš, ono... Ne, ja ne mislim da je, znaš, kao sve ovde što... Mislim, okej, servira ti se trash na ono kao naj mainstream, ali realno televizor više nije ono luksuz i televizor gledaju stariji ljudi i, brate, klinci većinom svi imaju telefone i ne može niko da mi kaže da im taj sadržaj nije dostupan. Da. Ja mogu da kažem da je moje babi nije dostupan ono YouTube, da, što je istina. Ali bilo kom detetu, znaš, kao nije da nije. I da. Prosto, znaš, možeš da biraš. To je potpuno, znaš, kao treba tu tezu srušiti da kao taj sadržaj, pa da, okej, na televiziji. Da. Tebi, brate, ne iskače zadruga na YouTube-u ako je ne gledaš. Naš YouTube to... Ako odeš na trending... ali trending ti je TV, kako bi rekao. Da, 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 naš, kao, da, da, da. Trending je ono što je YouTube urednik treša sakupio i ubačio. Jesi ušao u trending nekada sa svojim videom? Ja nešto kod mene na kanalu ne radi, nešto sam ih naljutio. Da, da. Ušao sam u gaming na trending, što je potpuno šizofreni malo taj YouTube. Dnevnjak je bio svaki nedelj u trendingu. I to je bio... Da, dnevnjak znam. Dnevnjak je kidao. Ovo ne, i s obzirom na broj komentara i ovoga, oni to nešto gledaju koliko ljudi je, mislim, opet je bitno da se svađaju ljudi. Da. Jer on kad je, znaš, kao, ne možeš ti da pobegneš, YouTube to voli, to ceo svet voli. To je, nažalost, ajde, pogrešan settings je u startu. Da, da, da. Ali, to je tako, znaš, on sad ceni kad ti se svađaš pa piše ispod, ono, ne znam, 10.000 pregleda, imaš ispod 400 komentara. Da. Ovi jebu majku, ovi se polivaju, ovi. YouTube to voli i to gura. Da, to je nažalost tragedija ono savremenog društva. Jeste ne samo YouTube, nego sve društvene platforme kroz svoje algoritme forsiraju to zato što je to način da zarađuju novac. Tako je. Jer ono, zašto se oni bore? Ako ne vidiš konkretan proizvod, ti si proizvod. Pa da. Znaš, i onda oni šta žele od tebe? Žele tvoju pažnju. Tvoju nepodeljenu pažnju i... a tvoju nepodeljenu pažnju da traje što duže. Ukoliko 24 sata mogu da ti uzmu svih 24 sata i ukoliko tih 24 sata, kako kada, recimo ako ti uzmu, znaš, sad u nekom ono, apstraktnom primjeru, ti uzmu svih 24 sata, kako ti uzmu više od 24 sata? Da. Tako što ćeš da koristiš paralelno ekrane, što ćeš da, ne znam, gledaš stream na nečemu, a na telefonu ćeš da tweetuješ o tome. Tako. Znaš, i on će da ti duplira tvoj koeficijent vremena koju trošiš na nešto da zarađuje novac. Tako da njima je u interesu da ostanu. Kad se ljudi svađaju... Pa ništa lepše. Ništa lepše. Tako se ostaje, razumeš? Tako si prisutan. Jer zamisli sad kako je, koliko je bizaran taj fenomen da neko koga ne poznaješ, ne znaš ništa o toj osobi, ništa. Da. Znaš, penetrira u tvoju stvarnost i ovako tu ubode i ode i da sad ti kao šta ne možeš da spavaš, znaš, da se brineš, da se preznojavaš, da ti imaš, da se tvoja biohemija u tvom telu, da se menja jer imaš fizičku reakciju, ti si nervozan, jebote. Tu se možda ne mogu složiti, jer ipak mislim da ljudi koji, ne znam, pasionirano prate takve programe, oni jesu u tome, ali na nekom najpovršnijem nivou. Da. Znaš, kao, možda je meni sad to teško da zamislim, znaš, da neko baš kao ima bilo kakve posledice, ono, ne mislim po zdravlje, kao zdravlje, nego kao sad neko stvarno da se iznervira. Ja mislim da je to moguće. Ja mislim da to više ono kao nervoza na nivou Bruce Willis nije ubio taoca, pa sad ovaj nešto juri za njim. Ne, ja sam zaista viđao ljude i sad kad to kažem viđao, govorim ono, razgovarao sam bre sa ljudima, žalili su mi se ljudi. I to kad kažem, ne mislim na klince samo, na stalno se pominju deca u formativnim godinama. Da, deca u formativnim godinama de facto su najugroženija grupa kada je u pitanju to internet nasilje. Jer ono, poljulja im se samopouzdanje, mogu zaista da trpe ono u offline-u, znaš, ukoliko se izblomiraju nešto online preko vikenda, ponedeljak je u školi veliki problem, znaš. I ja sam, u to sam siguran, ali van njih, preduživljavao sam da me 40 plus ljudi zovu i da me pitaju, jo, šta su ono rekli o me. Naprimjer,
ja često imam ljude koji gostuju, koji nisu nikada ranije gostovali. Znaš, znači nemaju iskustvo javnog nastupa. Aha, na taj način. I onda ih komentar pogodi. Znači, oni nisu bili prisutni na YouTube-u pre nego što su došli ovdje u podcast. Znači, ono, dođu tu i prvi put se u životu suoče sa ono opštom populacijom online koja je došla tu. Nije da, ni... samo Kenja ih zajebala, ako ništa drugo. Ako ništa drugo. Znači, nisu kliknuli na video, razumiješ, nije im se dopalo kako je košulju nosio, vidi ga, ovo je, znaš, i kao... Uzmi. A moguće da mi izgubimo to kao kreatori sadržaja, neko ko je pred kamerom, znaš, moguće da stvarno izgubim i svesti ovaj, jer ja znam te reality programe, znaš, to uglavnom prate malo starije žene, znaš, to je njima ono, bez ikakvog sad tu šovinizma, šta god, znaš, kao jebi ga, to je taj sadržaj prosto, znaš, to je, znaš, kao ja se manje puta okrenem za nekim ko se svađa, ali ono, dešava se da, mislim, to uvijek priloči pažnja, što ono je najgluplije ono u autobusu kad se dvoje ljudi svađa. Da, da. Ne može niko da me ubedi da se niko ne okrene. Da, znaš, kao, okreneš se kao, malo te zanima, jel ovaj djemo, jel naš, kao, ali to traje kod normalnih ljudi vjerojatno dosta kraće. Ali, znaš, stvar je u tome što taj fenomen, evo sad ću ja malo opet da budem ono pretencijozni seronja, razumeš, koji će da izvede neki, izvuče neki primjer iz klasične književnosti, razumeš, da dočara da to nije nov fenomen. Dakle, to se upotrebljavalo da se skreni ljudska pažnja, ono, od kako čovjek postoji. Znaš, ti kad posmatraš, na primjer, Šekspirove drame, Romeo i Julija počinju tučom na trgu, koje nema nikakve veze sa radnjom dela. Znači ti imaš to, a zašto to, zašto su to radili? Zato što drži. U Glob teatru to vreme, gde nije bilo nikakvih specijalnih efekata ničega, gde je bio takozvani plebs u publici koji su ono, ko zna šta tu radili. Samo noklima. I izađu ljudi, razumeš, na scenu, jel te, i na sceni se potuku, Šork, što je po scenariju, i onda ljudi vide ove koji se tuku, ha? Kao svi ove, e sad kad imam vašu pažnju, ulazi lik sa uvodnim govorom, razumeš, i počinje radnja koja nema nikakve veze s tom tučom, ona je tu bila samo da ti privuče pažnju. Tako da, ono, to je kao kad ljudi voze pa vide saobraćajnu nesreću. Tako je, stvarno. Znači, to je pa nešto... Pa se onda slupaju jer gledaju toliko dugo u saobraćajnu nesreću. To je meni najgore kad voziš i onda vidiš saobraćajnu nesreću preko puta negde udale i onda shvataš zašto miliš. Jer svi usporavaju je, vide, i da. Prave konsekventno kolonu i ti kao od 15 minuta prolaziš bez gužve zato što svi usporavaju da vide i nerviraš se na ovaj budal, onda ti dođeš sad i onda ti usporiš da vidiš. Ne, saobraćaj je tema za paralelan svet čak. Da. Znaš, kao da postoji još jedan svet u kojem je samo saobraćaj, da. Taj svet bi bio dovoljan za neke ljude. Slušaj, brate, gledao sam ti ovaj klip skoro, to je jedan od novih komentarisao si, šta si, dva klipa sam se baš lepo ismeo. Ima kupujem, prodajem negativne ocene, ima uprava Carina. Uprava Carina na Instagram profilu uprave Carina. Majko. To je najjače, da. Kako, brate, pronalaziš te teme? Ona? Pa vidi, ja pratim to. da. Jer recimo, ja i moj Čale, mi ono, prodavali smo dosta stvari preko kupujem, prodajem, što naših starih stvari koje ne trebaju, što neke stvari koje on, pošto voli da prčka tako nešto, da popravlja po kući i to, i onda on ispazari nešto na pijaci, opravi to da to liči na nešto i proda. Tehnike ili bilo, to mu je hobi onako, pored redovnog posla. Da. A ja realno sve čega sam teo da se otarasim, što meni ne treba, a da je ono iole kvalitetno, uspeo sam da prodam tamo. Mislim, sad ne pričam o tom sajtu kao sajtu, generalno platformi za prodavanje. Da, da. I prosto, znaš, kao postoje negativne ocene na tom sajtu i naravno da sam ja nekad kao korisnik ušao da vidim kad prodajem nešto nekom ili kad neko, kad bitnije u stvari kad kupujem od nekoga nešto, znaš, kao kako je ocenjen. Mm-hmm. I onda sam nailazio na tolike budalaštine da je to ono nenormalno. I mislim, imaš onaj screenshot, to nisam ni ubacio u video, jer ne volim da ono što su svi videli već ja ubacim u video. Aha. To mi je isto neka, ono, pa onda uvijek bude u komentarima, a što nisi, kako si ovo mogao da promašiš? Ne, nisam promašio, samo nisam teo da ubacim nešto što su svi već videli. Znaš, kao, nebitno je. Imaš ono kada je najlik napisao kao, dečko je izuzetno pošten, ali neviđeno ružan. I nije Photoshop. Brate, ono, to je another level shit ad hominem, razumeš? Znači, uzmi te, bra, gađe, znači, s kojim motivom? Kao, pa, čak koja, najbolje, ali kao pozitivna ocena. Kao neviđeno je poštena, ali je... kao neviđeno pozitivna, ali neviđeno ružan. Jo, zato su meni, znaš, svi ti izvori takvih informacija, tako tuško beskreno zabavno. Da, da, strašno, čoveč. Ne, ne mogu se sabere. Ima jedan super serijal na YouTube-u koji radi neki klinac iz Vajsa. To je jedan od ono, posljednjih trzajeva Vajsa da ostane cool pre nego što je potpuno se to izgubio. I taj serijal je stvarno super i taj lik je stvarno onako bizaran tip.
Šta on radi? Ide na TripAdvisor i pronalazi sve usluge koje postoje, koje su najlošije ocenjene. Znači, one star review. To ti je paralela između, da. Da, to se zove one star review i onda odlazi u te lokale i uzima, znači, kao, otišao je, znači, tipa, najlošije ocenjeni tattoo studio u Njujorku, kao jedna zvezdica, znaš. I onda je otišao tamo da se tetovira, znaš, pa onda je otišao kod frizera koji je najlošije ocenjen, pa najlošije ocenjena hrana. Mislim da je taj koncept, pošto nema niko tapio na taj koncept je jako dobar, neko bi trebalo to da radi ovde. Jeste, meni sad rekli da poslao mi jedan momak, pošto mi dosta ljudi, znaš, kao, šalje mi nešto što misle da, da treba da obradim, sad neke stvari, znaš, ja ni ne smem. Ovaj, zato što prosto, znaš, kao, ne znaš koga možda ubodeš, ne u smislu politički ili bilo šta, nego, znaš, prosto nije cool, znaš, možda, znaš, malo bi trebao da vodiš računa o tome kad se baviš takvim poslom, znaš. Ja kao gledam da malo to baš ne bude, da to više bude nekako, kažem, opšte mesto. Ajde, tako bi možda mogo da nazovem najbliže. Ovaj, poslali su mi neki fast food u Nišu, ovaj, mislim, ono nije pljuvačenje, ono jebu majku gazdi. Da, da, znači, to ono kao bukvalno potrovo si nas, ne znam. Možda nije Niš sad. Sad kad ja ovo izgovorim, ljudi da traže koji je to fast food, to isto nevjerojatno. Tako da ne znam da li je Niš. Ovaj, to bi me čudi s obzirom da je dole hrana top. Ovaj, negde sam to video i to ću morati sam da pronađem. Što ne bi radio, znaš, jer znaš, kao ja onda imam mogućnost da usrem ljudima potencijalno posao. Ma život, razumeš? Pa život, život, da. Znaš, i onda mi je to nekako glupo. Znaš, kao upravo carine ono što se stvarno desilo i što je već neko će nebati zbog toga. Razumeš, a plus nema podataka ličnih. Da, a i pritom, znaš, oni su sami to okačili online. Tako je, da. Kupujem, prodajem nešto što je isto javno. Mm. Mislim, kao ocene možda vidiš gde god sam ih ja pronašao. I čak sam sakrio svuda imena i to. I mislim da sam čak sakrio i predmet prodaje. Aha, da. Znaš, da ne bude ovaj... S tim da se predmet prodaje vrlo često otkrije u... Pa, otkrije se, da, ono kao zvučnici. Dobro, a sad koji? Da, je to. Da. E sad, s druge strane, da, Niš je dole vrlo specifičan zato što sve ta mesta koje imaju izuzetno visoke standarde za hranu, primjer za meso, to znači da minimum standarda da bi uopšte ostao u poslu, znači da ti moraš da budeš izuzetan. Znači, tako da, loša pljeskavica, kako ćeš da živiš s lošim pljeskavicama u Nišu? Mislim, znaš, mogu da razumijem da možda prodaš loše pljeskavice u Subotici, recimo. Da. Znaš, da ne postoji možda kultura kupovanja pljeskavica na ulici. Sad, lupeto, možda ima vrhunskih pljeskavica u Subotici. Mislim da se langoš tamo tuče više. Znaš, ne znam, brate, bio sam u Subotici posljednjih ne znam koliko godina jednom, išao sam kod Ajsni Grutina na Gajbu, pošto on sad tamo živi. Samo tamo živi, vozi biciklu papučama, razumeš, i viče ljudima u ividek kad ih vidi na ulici. Da. Zašto mu to zvuči kao vidimo se, a u stvari znači Novi Sad. Znaš to? Da. On je kontra Memedović. Ne, on je car, brate, nema dalje, brate. Da. Ono, znam ga 20 i više godina, legenda. I, znaš, kao standard za pljeskavicu u Nišu i standard za pljeskavicu u drugim mestima u Srbiji ne može da bude isti. Ne može da bude isti. E sad, od događaja, to smo pobjegli s teme, koji sam ja obišao, koji su meni bili ludilo više puta, jedna sam obišao više, u Leskovcu sam išao na Roštiljijadu, to je ona, išao sam na pravljenje najveće pljeskavice, to sam bio više godina za redom, pošto imam prijatelja Johnija iz Leskovca, pozdrav za Johnija, koji živi u Stuttgartu, i onda on dođe preko leta u Srbiju i onaš bude tu po BG-u i onda obavezno mora obići rodbinu dole u Leskovac i uvijek je fazon najbrate kao, aj sa mnom dole, molim te malo da izblejimo, onda odemo na jedno 2-3 nedelje, budemo, ono, leto provedemo u Leskovcu, što je dosta jako. Sigurno. Znači, dosta jako. Još si tu s njime koji je lokalac, ono, Gastos, sve zna, familija tu, Gastos, znaš, cela priča znači, se... Znači, dono je pare. Cela priča se rascvetava, naš divno, i to se uvek sjajno provedemo. Zabodemo i tu Roštiljijadu. I bio sam na... Pranjeni? Pranjeni su isto tu kod Gornje Milanovca, no. Pošto sam ja Gornje Milanovački zet, jel te? Pa, znaš, tu Pranjeni su ovo Klatičevo, pa tu su Pranjeni, i onda, na of course Pranjeni, ali ima tu u blizini Mudijada. Aha, to je... Festival Belih Bubrega. Da, znam šta je, nego ne mogu setim gde je, koje je mesto. Pa to je tu kod Gornje Milanovca, odmah, tu gde je onaj dečko napravio onaj Hollywood znak. Žmarka Žvaka su isto radili. Da, da. Hollywood sa jednim L, mislim da je tako, da. Kako se zove? Kako se zove? Nije uvek ista lokacija. Aha, nije, ja sam bio tamo, da kaže žena, nije uvek ista lokacija, šetaju se, ali ja sam bio tu. I to je nisam budilo. Nisam bio tamo. Pa skoro sam ja, kažem, počeo sa tim turnejama i to. Eto, predlažem ti da obiđeš Mudijadu, to je jaka stvar. I moraš da vodiš računa, pošto je to takmičenje u upravljanju klopet Belih Bubrega.
I onda ovaj, ljudi to prave sa više i manje uspeha. Ne, do jaja događa. Sa više i manje uspeha, znaš. Tako da kada biraš da probaš, gledi da gađaš ove sa više uspeha. Da, ove što su malo, što znaju posao. Uf, brate, znaš, kad se ne izvuče dobro vonj iz toga, znaš, ima neka fora, moraš valjda da izvučeš vonj prvo iz svega toga, pa da onda uđeš u proceduru. Pa ne, vidi, dobro mi je počelo jutro. Došao sam u saobraćaj u Beogradu, ovaj, popio sam dve rakije i sad pričam o vonju. Iz, znači, rakija je jedina dobra stvar sad trenutno što se dešava, tako da živeli. E, da, ti inače ovaj, dolaziš jednom nedeljno za Beograd. Tako je, da, da. Radim ovde u, u marketing agenciji, smišljam slogane. Kao copywriter, a? Da. I kako te služi taj posao? Pa vidi, okej, okay, meni to, ja sam nešto ceo život voleo te tako reklamice, te džinglove, to smišljanje kroz stih, tako nekih ono smešnih stvari i zanimljivih. Ovaj, sve što skoro slučajno se to desilo, ja sam tražio posao, ovaj, pa je to naletelo. I već sam tu nešto u firmi, to sam već dve i pa skoro tri godine. Ovaj, generalno, srpski advertising ima baš dosta prostora da se popravi. Znaš, kao, jako je daleko od zapadnog. Jako, znaš, i dalje tu, znaš, kao, i kad je klijent u pitanju, uglavnom jedan čovjek odlučuje, eventualno board, ali taj board je usaglašen s nekim boardom iz lupa inostranstva, pa onda to tamo što ne može, ne može ni ovde, a ne može tamo iz jednog razloga, kod nas, zašto nemaju hrabrosti ljudi da predlože. I vidi, 6 od 10 u smislu srpskog advertisinga, da, generalno. Kada bi ostavio negativnu ocenu, kupujem, prodajem. Pa da, pa može bolje. Ovaj, i ono što je, mislim, što je donela sva ova demokratizacija ili šta god, znaš, i ljudska prava, i što ovaj kaže, ljudska prava su za ljude. Da. Ovaj, ti, izgubila se ta neka hrabrost u marketingu, znaš. Ovaj, ti imao si onu legendarnu reklamu za Lav pivo gde svi psuju, ono, ono, mislim, znaš kao, koliko to danas ne može da prođe. Da. Znaš šta sam uradio skoro? Na Netflixu sam počeo da gledam one glupe komedije s početka 2000-ih. Znaš, ono, od, ne znam, filmova s Adamom Sandlerom do, ne znam, Sandler, znaš, je to, znaš. Šampion, šampion komedije, he. Da, je to. Ali svaka čast. E, i ovaj, i puštam, pustim to, znaš, ovaj, te posljedno vreme, to malo dubijem vreme, i onda gledam taj humor. Taj humor, recimo, u filmovima do 2007. Brate, za taj humor bi danas, prvo da ga neko predloži, već bio razapet. Da. Ono, znači, je razapet na krst srama. Mislim, što je bilo tvrđe, kao u tom ne smislu. Ne tvrđe, nego to. Znači, kakve su fore na temu žena, kakve su fore na temu muškaraca, kakve su fore na temu LGBT osoba, kakve su fore na temu ono života generalno, kako se ponašaju, kako se bahate. Mislim, taj slapstick humor i to sve što je ono, znači, predimenzionirano fizički, da sad nešto, znači, ti sad vidiš to, kao, naš, uhvati, zgrabi, udari, pljuni, pipni, reci ovo, reci ono, neprimerene situacije. Danas u svetu, ono, zaoštrene političke korektnosti, ovo bi sve bilo, ono, cenzurisano do besmisla. Znači, danas nije više moguće napraviti takvu komediju. Nema šanse. Nema fizičke šanse. Nema šanse, bukvalno nema šanse. Ali tako je malo vremeno proteklo. I ono što je meni uvek neverovatno jeste kad razmišljam o toj fizičkoj, toj ovaj, političkoj korektnosti, o tom besmislu zapravo, te političke korektnosti, jeste što ljudi ne razumeju da time što si ti zabranio konkretan izraz... Si pojačao ono, želju za tim. Tako je, s jedne strane. Znači, ne, Nabokov je to divno govorio, kaže, izgleda da je u prirodi svakog čoveka da zabranu doživljava kao poziv. Pa da. To je prva stvar. Druga stvar je što mi smo ljudi, reč kao reč nema značenja dok ju ti ne dodaš značenje. Što znači da taj odnos između znaka i označitelja se menja. Znači, ti si zabranio tu reč više ne koristio, mi ćemo naći novi način da te uvredimo na isti način. Još gore. Još gore. Još gore ćemo a da budemo politički korektni. Još će mi biti drago što sam uspeo da smislim da te uvredim, a da nisam nikog kao... Bukvalno pozivaš ljude da se dovijaju kako te uvrede. Tako je. I to što si ti zabranio, kakav si tačno, kakav je tačno efekat postignut s tom političkom korektnošću? Nikakav. Pa samo trenutni taj kao, eto, ovo smo mi sad doneli, to sad više ne sme. Nikakav, samo da neke institucije operu ruke. Je, ali se u stvarnosti ništa nije zapravo promijenilo. Gledaj stand-up američki. Pa da. A stand-up je ostalo poslednja utočište, razumiješ? Ali to što se tamo izgovori, ovde bi neko snimio telefonom i poslao kuriru i telegrafu i blicu i sutradan je taj čovek, ono, e, to je prvi zato što, neprijatelj ove zemlje. Zato što kod nas ne postoji razvijena kultura stand-upa. Znaš, zato što ljudi ne razumeju da stand-up ne funkcioniše
kao ono tvoj orta koji na slavi priča viceve, znaš, kao nije, znaš. Znaš, ti kad pričaš o stand-upu u Srbiji, 90% ljudi s kojima razgovaram izgovore dve stvari. Prva je kao, ma ne mogu, slušam ove, oni su sranje. Zato što poradiš sa Louis C.K.-om, brate, znaš, ti mora da shvatiš da je to krem de la krem globalno, da u zemlju 320 miliona stanovnika u kojoj imaš ono skoro 100 godina stand-up komedije, to je vrh, leden, to je vrh. To je Mount Everest. Jest, da. Znaš, znači, ne možemo mi koji smo počeli to radimo pre 10 godina da se preko noći tu budemo sa ovako malim scenom. To je prva stvar, znači potreban je razvojni put. Druga, i da zapravo s obzirom na sve okolnosti uopšte nije loše, šta više dobro je. A s druge strane, druga stvar koju ljudi ne razumiju svemu tome, zaboravio sam što ga kažem. Znaš, pa onda uvek tražiš malo još koju reč, da. Pa onda pokušavaš da kao, ali neće se nikad vratiti. Neće. Bolje ti je samo da kažeš, ajde, ono, teramo dalje. Da. Teramo dalje, zaboravio sam što ga kažem. Glavni problem u stand-upu je, ja sam dosta stand-upova slušao, nastupao ovde, znaš, imaš ti tu kvalitetnih ljudi, stvarno nije da nema, ali... Problem je, znaš, u 80% tekstova izvođenja sam čuo malu kitu, život s roditeljima i nebicu i, znaš, kao kad koncipiraš tako, ne može. E da, setio sam se što sam stavio da kažem. Stvari koje se izgovaraju u Americi, koje su protiv političke korektnosti, znaš, postoje određena nepisana pravila koje pretpostavljaju uslove u kojima se stand-up dešava. Kod nas se ona ne podrazumevaju. I onda ljudi to ne mogu da razumeju. Ti vrlo često ovdje imaš situaciju se ljudi stvarno uvrede. Da, uvrede stvarno. Znaš, ili da, znaš, ne postoji... Kod nas je ta polarizacija odnosa toliko zaoštrena da ukoliko se ti i ja ne slažemo, mi smo automatski neprijatelji. Znači, kao, nije moguće da ti i ja ne možemo se slažemo oko nečega i da budemo prijatelji, da se poštujemo, da komuniciramo. To je u Srbiji, ali ti to ne vidiš nigde u javnom prostoru. Ti to ne vidiš kroz medije, svi mediji su polarizovani. Ti to ne vidiš kroz politiku, sva politika je polarizovana. Sve je za i protiv. Ne postoji ta kultura dijaloga. Ona postoji u našu, recimo, kada govorimo o stand-up komediji konkretno, u Sjedinjenim Američkim Državama postoji. Pazi ti formu roast, da. Koja ne da ne može da uspe u Srbiji. Ja sam gledao Ivanović jednom radio sa Sergejom Trifunovićem, radio roast. I to možeš s njim, zašto Sergeja boli dupe, što ti njega da uvrediš i on se na to nasmeje i to je okej. Ali to čak nije ni uvreda. Da. U tom smislu. Znaš, ti kao sprem nekih njegovih osobina koje mogu biti loše, znaš, kao kreiraš neku foru sa punchline-om. Da. Što je smešno, realno. Da. Znaš, ti imaš u Americi gde ti dođe, ajde, legendarni Charlie Sheen roast, imaš i Bruce Willisa. Pa imaš i Donald Trump roast. Donald Trumpa, imaš ovog Justin Biebera, imaš Gomilu, Pamela Anderson. Ali oni kad njih roastuju, to je... Pa vidi, to je brutalno na 6 nivoa. Teško ti da gledaš. Bro. Tako je. Ali sad, zamisli ti sad da ovde sedi bilo koji narodni pevač, jer šta je tamo neka, ne znam sad, ni ime Miley Cyrus, nego ono narodni pevač, tako mislim, niko ono, malo pop, ali dobro. Ovaj, i da kao sasluša sve te uvrede, ili Aca Lukas, na primjer, i da kao bude top s tim. Da. Nema šanse. Da ti ne dođe sutra neko na vrata, kao, znaš. Da. Zamisli sad kao da imaš da ti sedi bilo ko od tih, ono, top 5, ne znam, i da ti takve, znaš, kao koja on istuko ženu lupan, ti pričaš foru kako on istuko ženu. Ali upakuješ u punchline, što su radili, recimo, Charlie Sheen. Da. Ne znam. Mislim, to je sve evolucija, znaš, ne možemo mi preko noći da stignemo tu, pa ne, ali je stvar samo u tome, okej, krenuli smo neko putovanje, ajde samo da ga ne prekidamo. To je ono što meni smeta, recimo, kada se govori o popularnoj muzici trenutno. Znači, ok, muzika je nešto čega zašto se često hvatam, zato što prosto sam u njoj dugo, znaš. I, ovaj, i to je priča stara koliko i čovek, ono, znaš, svaka prethodna generacija koja se borila za svoja prava, ovaj, u poznijim godinama se postane konzervativna jer pokušavaju da očuvaju prava za koje su se borili, razumeš, i time se pretvaraju u one protiv kojeg su se borili zato što sledeće generacije ne dozvoljavaju. I onda je uvek je to bilo, kad se pojavio rock and roll, to je bila demonska muzika, razumeš, a onda ti isti rockeri kada se pojavio punk su bili u fazonu ovo nije muzika, razumeš, a onda su ti isti punkeri kada se pojavio hip hop bili u fazonu ovo nije muzika. Ja sam sebe uhvatio da kažem da je TikTok ono za glupe. Što ne mislim, da. Ali sam sebe uhvatio kao da sam na kezma, to je budalaština za glupe ljude, znaš, ne mislim za glupe intelektualne, kao ono zaludne, brate, znaš, kao šta sad ti... To, razumno. I onda kao sedim, jevo matere, koji si ovo stvarno izgovorio, znaš, kao, pa možda je njemu zanimljivo, tebi nije, jer si možda već omatorio, znaš, kao, pa to, toliko ludov i brzo ide. Samo se dešava generacijski jaz. Stvar je tome što se sa našim generacijama, odnosno tvojim generacijama, moje generacije takođe, ovaj, sa našim generacijama se dešava da se i taj jaz povećava,
puta 10 u kraćim vremenskim tako intervalima. Tako je, puta 10 za godinu dana. Tako je. Jer ja se sećam i kupovine kaseta. Da. Ovaj, ok, ploče ne, ali sećam se ploča kao ploča. Znaš, bio je gramofon u kući, imali smo player, znaš i to. I onda sećam se kasete kao moraš da kupiš, ne znam, VIP kasetu. Da, da, da. Ovaj, ekipa stigla kad je izašlo. Recimo, to je neka moja ono generacija. Ovaj, i onda se, a znam sad šta je Deezer, znam šta je Spotify i znam to. Znaš, kao moj burazer već, on ploče, ja mislim da se ne seća. Kasetu nikad nije kupio. Koje ti godište burazer? 2000. O, da, da, nema šanse. Ovaj, kasetu nikad nije kupio. I ako je video, nije imao gde da je ubaci. Da, da, da. Ovaj, jer ono, ja sećam i Walkmana. Znaš, kao imao sam Walkman. Pa sam imao MP3 od 128 megabajta, ne gigabajta, megabajta, ne iPhone, tako, sećam se. Gigabajta. Kako ne? Prvo je bilo 64, pa možeš 7 pesama u MP3 fajlu, pa ih sabijaš u one... 128, pa 256, o, 256. 512 kad je izašlo, to je sine bilo od kad dođe neko iz inostranstva pa donese. To dođe pa ovako ulazi. Pa da. A da, pa ovako imam, idem, ovako imam, idem sa slušalicom. To, imam, imam 50 pesama imam. Znaš, kao, ja se sjećam toga, ispratio sam to, oni već izvini, ne znaju pa to. Pa onda mrziš ljude koji imaju FLAC file, ne možeš da ga pustiš. Tako brat, je, FLAC, da, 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 da. Ne možeš, zato što i prvo, mislim, prebacivanje. Ne znam da li sam s Burazinom pričao, piši, briši CD-u. Da. CD-RV, jebote, znaš, kao, znaš. Ne, nema, Nero Burninger, ono... To, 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 je Nero, ja, bože, ja kad se setim... A i Mule za skidanje, da. To, imao i Mule, ono, ono magare, ono što da. Skida program. To, imao sam to, bilo je taj, bio je, mada smo mi više koristili SoulSeek, zato što se elektronska muzika i muzika generalno tu skidala, to a je to bilo. To vi sektaši. Sektaši, da. To, ruski fajlovi, ruski sajtovi, ono, folder i to, pa da, imaš da. Ono, pa sam naučio ruski. Da bih mogao da navigaciju vršim kroz sajt, da izbjegnem šta su reklame, gde to, treba to. Skačat file. Znaš da, skačatlji, skačatlji je bio. Da. To, znaš. Ove, ljudi su se iznenadili, kad sam, ne znam sa kime sam pričao, pa smo pomenuli CD ploče. I onda su ljudi bili fuzono kao, šta CD ploče? Da, ljudi, CD ploče su prava stvar, postojale su. Vrlo da. Kratak vremenski period, ali su postojali diskovi koji su bili veličine ploče. Tako je. Znaš kao... Ja se nisam imao prilike da vidim, ali znam za to, ali se sećam recimo malih CD-ova. Da, da, da. Koji staju da, da, da. Samo u onu rupu u CD-ovu. Da, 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 mini disk, da, da, da. Mini diski. To je isto nešto kratko nešto. I oni Blu-ray, to je neka, ono, to je onako, Blu-ray je baš onako neka investicija propala. Da, da, to je bilo da, da. Najavljivano kao revolucija u momentu kad je CD postao i kao ništa. Da, Blu-ray, vrlo brzo je došao flash. Blu-ray DVD zapravo za filmove, za tako video. Je. Ali kao... slabo je to živelo. Pa da. Slabo. I onda je odjednom samo došao flash stick. I udri, to je krenulo, ono, odjednom 128 megabajta i sutran već 2 terabajta, ono, flash. Da, da. Jako brzo je došlo do... Ne, meni je jedini problem, postoji puno fenomena, recimo, kojima bih volao da radim dokumentarni film, dokumentarne serijale, ovaj, i to imam zapisano sebi, koji su sve to dokumentarci koje bih volao da radim, mislim da su brojni dokumentarci nešto što, mislim, da bi ljudima zaista bilo dobro, imam pristup, imam sve. Dva problema koje imam. Prvi, nemam lovu. Nemam lovu da ih snimim, prosto to sve košta i ja to... Aj, završit ćemo nešto, neki Patreon, neki crowdfunding. A druga stvar je arhiva. Za period od 2000. do 2010. godine imaš ogroman problem, jer ne postoji arhiva, jer šta se desilo tada? Umrli su analogni fotoaparati, pojavili se digitalni, ali su digitalni bili sranje. Znaš ono, imam 2 megapiksela kameru. Brate, 2 megapiksela ono, fotografija sa Nokia, znaš kako ona izgleda sad kada staviš na komp. Ovo licka je, ono, centimetar sa centimetar. Avatar. I kad je malo povećaš, odmah u piksele ide, razumeš? I sada ti kada tražiš arhivu, recimo, hoćeš arhivu iz 2005. godine, niko više nije koristio analogne fotoaparate, a sva digitalna fotoarhiva, to je, ako je uopšte sačuvana, znaš, je ono neupotrebljivo loše. I ti zapravo imaš jednu veliku rupu gde ništa tu nije sačuvano, čoveče. Koliko vidim, namučit ćeš se. Već se mučim. Si popio tu šljivu, brat? Nisam još, imam još malo. A, okej, okay, dobro. Da ga ne teramo u crveno, jer još je rano. Da, još je. Da, čoveče, da. To je za ljude koji ne znaju, ja uvek ovo snimam prepodne, kad ono odvezemo dete u vrtić, pa znaš, jer zamisli brate da je još i dete tu, a znaš, pretvorio sam gajbu u podcast. Pa da, gledati tatu koji priča o ovaj mudijadi i pije rakiju podne sa jednim vrlo onako krupnim čovjekom. Ovaj, to je da. Ostavlja posljedice. Šta se desilo sa dnevnjakom, brate? Trenutno je dnevnjak na nekom forever holdu, ako mogu tako da kažem. Kad se to desilo zapravo? Pa to se desilo u momentu kad smo mi ispali sa RTV-a, kad smo trebali da pređemo na tada tek otvorenu IDG,
DJ TV. Mm-hmm. Pa ništa od toga nije bilo. Onda smo imali ono na Pinku, ono ludilo. Ne znam što je bilo. Be, odišli smo na Pink i ono... Mislim... Do tell, brate. Pa, brate, bio neki koncept, nešto smo hteli da guramo, taj kao Erik Andre show, to skrnavljanje na najnacionalnijoj frekvenciji, ono, mogućoj. I onda smo skontali da ipak, naš, kao za nas nije 2 sata live-a, mada sada kada gledam to, mi se čini kao legendarna emisija, ta neka prva, gde nam je gost bio Gianni, gde smo napravili ono... Ma, mislim, vidi, sve to što si gledao Dnevnjak, sve suprotno. Znači, da. Sve ono, kad neko ko nas gleda i voli, on je u fazonu šta im je ovo trebalo. Ali ja mislim da je trebalo, zašto je dobro iskustvo. Znaš kako, Pink i ti veliki tradicionalni mediji koji postoje jako dugo i gaje to što gaje, na način na koji gaje, to ti je jedna zver da sa kojom, znaš, treba se uhvatiti koštac sa time i pobediti. Da. Znaš, da isteraš baš svoje onako kako se, što, kako se žele. Sudjeno da nismo 4. epizodu radili, a bilo je dogovoreno 4, mislim da smo mi isterali svoje. tako da, ili smo isterali sami sebe. Kako su ljudi reagovali? Pa vidi, naravno, od ovog srža naše publike i od cele te ekipe koja nas jako gotivi, svi su bili u fazonu razočarani, shitposteri su nas dočekali na volej. Da. Rodbina je bila zadovoljna, kao uvijek. Ali ne, znaš kao, ali zaista je moć svih tih televizija neverovatna, znaš, jer ti recimo radiš Dnevnjak 3 godine i zna za tebe određen broj ljudi, jednom si bio jedno večer na Pinku i kao prepoznate svako na ulici. Da. Ti se dešava to sada? Malte ne. Sad mi se recimo desilo posle reklame koju smo radili za kladionicu da smo je prepoznali mnogo stari ljudi koji uopšte ne znaju za Dnevnjak. Da. Nego su u fazonu, a ti si glumec kao iz reklame. I prosto, i dalje kogod mi pokušavamo da kao negiramo značaj te televizije, ona kod većine ljudi u čijem krugu mi nismo, da, jer smo mi digitalni, full, ima veliku moć. Da, da. Jel se tebi svakodnevica, od kako si počeo da radiš svoj YouTube kanal, promenila? Pošto meni stičem utisak da nekako, okej, Dnevnjak, da, ne mogu da kažem da sam Dnevnjak nešto pratio ili da, znaš, ta vrsta humora mi nije bila bliska. Skroz legitimno. I, znaš, tu i tamo sam nešto ukačio i mislim da mi je neko nešto slao negde kad ste mene negde nešto pozivali. I to je meni mislimo sve... da znamo ko te je. Tvoj dobar drug. Da, pozdrav za našeg dobar drugara koji mi je to sve prosleđivao. Ali, znaš, prosto sam skapirao da, znaš, za početak nisam verovatno uzrasna grupa ono, interesna za koje je to pravljeno i onda, znaš, mi nije negde bilo blisko, ali kada si istupio ti solo, znaš, tad sam te zapazio, znaš, zato što je, i mislim, to se negde i meni desilo, kada počneš sam da radiš svoje, ti izlaziš na površinu, ali kad kažem ti, mislim na tvoj karakter, na tvoje osobine, na znaš, negde intimni deo tebe koji ljudi ranije nisu mogli da vide jer si uvek bio u nekom širem sistemu. I valjda se tu dešava nekakva konekcija sa publikom koja je intimnija, ličnija je. I onda te ono prigrle te, ali te prigrle draže. Znaš, i to se osjeti u svakodnevici. Znaš, ja sam osjetio u svojoj svakodnevici, ali ja sam napravio, nemam ni 40.000 subscribera za više od 9 meseci, razumeš? Biće. Skoro godinu dana. Ovo je teži format, ovo je mnogo više truda, tako da biće. Ali tvoj je, ti si napravio za 9 meseci 100.000, ma ali za manje. Ali podloga je Dnevnjak, znaš, podloga je 100 milijardi pregleda na Dnevnjaku. Dnevnjak stvarno broji... Da, ali nemoj da umanjuješ sobstvenu vrednost, zato što i drugi su na jakim platformama pogurani jakim platformama, i televizijskim, i naš komercijalnim dobro, platformama, svakako, da. Pokušavali im, muzičkim, i ovim i onim, i kada uđu u top, ništa. Znaš, koliko ljudi je bilo po realitijima, stekli ono interstellarnu popularnost kroz realitije, izašli iz realitija i pff, ništa nisu napravili, a pokušali su. Tako, moramo ti ja pokušati. Šta, brate, šta? Pa odemo malo u realiti, uzmemo. Ma beši, 500 eura. Pa 500 eura, sine, pa šta je? Pa malo li je, sine? Pa nisi ni oznojio, pljuo te neko. Jesu te zvali u realiti? Nisu. Nisu nikad. Bila neka lažna vez da će Dnevnjak da uđe u realiti, to su oni sami napravili. Mislim da je Happy to objavio. Mm-hmm. Bukvalno su sami izmislili da ćemo mi ući u realiti, sami su to objavili, bez da nas je čak iko i pitao. A mislim da smo mi kao vremenom stavili do znanja da
I mislim da sva ta masa koja regrutuje naš kao ekipu za reality, mislim da su oni u fazonu kao, brate, neće cijenom njih, još će nas zajebavati i još će nam odgovoriti nešto najdebilnije moguće. I stavit će nas na internet. Da, i samo smo izgubili vreme, znaš, kao ništa. Da. Tako da, mislim da mi nismo ni materijal za reality. Da. Jer ja bi ušao tamo pa bi se potukao. tako da mislim sa svojih dva metra, brate, koliko kila imaš? Pa imam 125. Eto, vidiš, brate, to je, znaš, samo da legneš pa, na nekoga još malo, je gotovo. Još 5 kila do borbe bikova, ali bik. Tako da nisu nas stvarno nikad zvali i to je ono kao pitanje da li bi ušao u reality. Pa ono, da mi život zavisi, naš, kao, opredelio bi se vratno za rad neki, bilo kakav, dok... Znaš, kao, ne možeš ti ni to da osuđuješ. Da. Stvarno, kad pogleda čovjek, šta ja njemu mogu da kažem? On nema čovjek svest da on može zbaviti bilo čim drugim, on ima svest da tu uđe i uzme najlakšu lovu i njemu nije problem da se toliko javno osramoti. I kako ja to mogu da osudim? Znaš, nemam pojma. Mislim da za mnoge ljude s jedne strane to uopšte ne doživljaju kao nešto što je aspekt sramoćenja. Oni to doživljavaju kao carski. I između ostalog, da, to sam teo kažem, razumem. Tako da to je sad neka kultura koja je... Znaš, meni nije baš bliska, ne mogu da kažem, ali isto tako ne mogu ni da osuđujem. Znaš, ja stvarno nisam taj tip, znaš, ljudi će možda pomisliti, ali možda moj najveći problem negde u tom kao javnom domenu jeste što ja zapravo ništa ne osuđujem. Meni ništa nije strano, znaš, baš o toj političkoj korektnosti kad smo govorili. Znaš, i šta je problem sa tom političkom korektnosti i šta je problem sa tom takozvanom slobodom govora. Postavlja se jedno pitanje koje je, ja mislim, ozbiljno pitanje, a to je da gde povlačimo liniju šta sme, a šta ne sme da se kaže? To je prvo pitanje. Gde da. Povlačimo? Ajde kažem, ovde povlačimo liniju zato što ne znam, ovo je govor mržnje, ovoga ili onoga. Ok, ali ako tu povučeš liniju, onda će nova linija biti nova granica. Nije više granica ovde, nego granica pomerena sad tu. I sad će to biti novi ekstrem. Je li tako? I sad kako je to novi ekstrem, s vremenom će taj ekstrem postati neprihvatljiv, pa ćemo onda morati povlačimo novu liniju. Pa će onda sljedeći ekstrem također postati neprihvatljiv, pa ćemo morati povlačimo novu liniju. Gde se to završava? Znaš, ja mislim da to treba se završava unutar sebe. Pa da. To je neka moja, sad kao da li će regulativa spoljna neka to da uređuje, u to već ja ne ulazim, znaš. Kao, jer... Ali isto tako mislim da ako učutkuješ ljude koji imaju određene ideje, želje ili potrebu da nešto kažu ili urade, da ukoliko ih ućutkaš, to ne znači da će time te ideje nestati. Prosto dobro. Prosto neće, znaš. Da. I onda, a kako ćemo da adresiramo stvari, znaš, koje doživljavamo kao problem, ukoliko nemamo mogućnost da znamo nešto i, niti o njima, niti o tim ljudima, niti o tom problemu, niti o načinu na koji oni misle ili govore. Znaš, to je možda malo neki Sizifov posao, možda bi tako nazvao to. Ili, pa ne znam, znaš, ja zaista... Ili možda uprostim Kurčeva rabota. Jer kao ne, znaš, kao ne možeš ti to da iskontroliš. Pa da, kao šta god da izgovoriš, neko može da se opeče. I zato se ja zalažem zaista za tu ono, kulturu dijaloga. Ja stvarno mislim da ljudi treba da imaju pravo da kažu šta misle i da onda... Ali snose posledice. I da snose posledice. Zato kakve su... god posledice tako to je. Bile, znaš. Da li to od strane države ili od strane pojedinaca i onog lupno kamenovanje na ulici, naravno. Izvoli, naš... reci, vrate, pa da vidimo, znaš, nek to ljudi čuju i vide, pa da vidimo šta će se desiti. S tim što sam ja uvijek bio protiv tupljenja nečeg, samo eto da bi se tupilo. Tada. Ali to će bre ljudi prepoznati vremenom. Baš, da. Jer tu, ti kao nemaš ništa od toga. Samo eto hoćeš da bodeš oči nekim svojim kontrastavom za koji niti nisi siguran, ali eto, to je tebi... Ma da i to ume da mi bude okej, znaš, jer kada ljudi umeju dobro da seru... Ali kad dobro umeju, uglavnom kod tih ljudi 80% ne ume dobro, nego samo je dosadan i glup i ništa, ne interesuješ me. Znaš. I onda takav dođe pa počne na troluje ove koji kao pričaš. A dobro, to je već na drugom nivou, to je odlično. To se uvijek obraduje. To je Borat. da. Mislim, pazi ti koje je to savršenstvo i glumačko, i scenarističko, i plansko. Mm-hmm. Da ti nakon... Nisam gledao novog Borata, pa ne obavezno, znam. Obavezno. On sad nije mogao sam sebe toliko da eksponira, zato što ga svi znaju, mm-hmm. pa je uzao ovu malu, mislim da je Bugarka. Aha. Bakalova, mislim da se preziva fantastična glumica. Fantastična glumica koja je odradila isto to što je on uradio u prvom delu, mnogo majestralnije. Zato što je prvo žensko, pa znaš, odmah imaš taj moment kad gledaš glumicu, uvek ti je naravno lepo kad dobro neko glumi. Znaš, kad imaš neku trash glumu, ono, aj muškarcu još možeš da oprostiš zašto je postao Bruce Willis i te cele akcije na tripovi, pa ti nije stalo do glume toliko. Ali kad imaš nekog takvog u takvom projektu, na tom nivou gde ona sa Giulianijem sedi priča i troluje, da.
kako čovjek ostane ozbiljan? Jel imaš ti taj problem, pošto ti dolaziš iz te sfere, koja meni strana? Imam ja se dosta na snimanju i ovako inače, nije to često, ali kad me uhvati, to je ćao. Zato što ja uvek, paralelno se dešava dok pričam s nekim, ja u glavi imam neke svoje ono, stvari koje razmišljam u tom trenutku, bez da mi fokus popusti. Da. Ali i onda uvek tu naiđe neka boleština u kojoj ja ne mogu, ništa sad kao strašno, nego samo me zaglavi u taj moment i onda krenem da ono da se smenim ko majmun. Tako da, da ja ne bi recimo nikad mogao da izvedem tako nešto bez mnogo proba. Znaš, ne mogu da... Ok, mogu bi možda da stanem na binu i da kao pevam, kao što je Bora Car pevao u ovom novom pred onim rednicima i to znaš, ali verovatno bi u nekom momentu popustio taj... Da. Ta kočnica i morao bi da se naš kao izađem kao ljudi dobro. Da, mislim da to Amerikanci zovu method acting, ili tako nešto, kada se čovjek, glumac priprema tako što uđe, potpuno uđe u ulogu, tako ali je. To odrekne se sebe i kao živi svakodnevicu, to on je taj. Tako je. On je taj. Na, kao što je bio ovaj Andy Kaufman, ili to beše bio Jim Carrey, ne, ko je bio? Andy Kaufman. Da, to je. Možda, ne mogu da se sjetim. Pa imaš za Heath Ledgera onu fenomenalnu priču za Jokera. Za Jokera, da. Koja je fenomenalna priča? Pa to je bila priča da je on, sad ja ne znam, ono što kaže, ne znam čovek, nisam znao, znaš, ali da je jedan deo zašto se on ubio, bio i ta uloga. Aha, to, da, čuo sam za to. Da, zato što je toliko ušao u tu psihopatiju i u sociopatiju tog lika, da je na kraju... Da, to je baš spekulativno. Mislim, to je vjerojatno jedna od stvari, znaš, da. Pored nekih mentalnih poremećaja i ostalo. Da, to je baš spekulativno, ne treba podcenjivati moć industrije zabave i sposobnosti da fabrikuju stvari da bi smo, evo, kao ti i ja sad pričali o tome, znaš. Pa, ali s druge, ali ovaj, e sad, da li si ti glumac? Pa ne, ne. Ja volim glumu. Mm-hmm. I moja neka neostvarena želja, verovatno, da budem glumac. Ne verovatno, jeste, znaš, negde donekle, ne bi se bavio svim ovim stvarima da to ne volim. Da. Ne mogu zato što bi time možda ne uvredio, ali možda smanjio ili umanjio trud ljudi koji su se za tu profesiju školovali. Da, čisto kad gledam formalno. Znaš, kao ne mogu da kažem da sam ja glumac. Ok, ja možda imam više sati pred kamerom nego bilo koji prosečan student glume. Da, da. To isto ne možemo da osporimo. Ali je to onda sad upitno da li je to dobro postavljena kamera, da li je to dobro napisan scenario i da li je to dobra gluma. Da. To sad nije na meni da ja, znaš, mi smo radili kako smo znali i mogli. Higijena glumljenja, znaš, da li je to što sam radio dobro? Znaš, kao, pa to je, znaš, na kraju opet subjektivno. Nekom sam ja degenerik koji je pred kamerom izigrao budalu, a nekom sam možda carski odglumio nešto, nekog karaktera ili nekog lika kojeg oni znaju ili poznaju ili koji je uopšte poznat. Da, hoćemo da demistifikujemo malo zarade preko online-a. Pa nema ih, mislim, ono, možemo vrlo kratko. Pa evo sad s ovim porezima i to ko zna šta će biti, mislim. Mislim, u tim porezima se priča. Sad ne znam koliko je realno, koliko su ti porezi realna stvar zbog infrastrukture, zbog sistema za koji mi de facto nismo spremni, niti imamo kapaciteta, niti znanja kako da ih regulišemo. Bilo bi možda dobro da dovede nekoga koji je stručnjak za poreze i poreske sisteme pa da priča o tome, a tako da ume da ispriča to. To je možda ovaj Trbojević što ima FT1P, on je onako i savremen i drži vide da, svoje da, da. O tome. FT1P, fali ti jedan papir, to. Da. Skroz da. Dobar lik, ono, ja sam par puta nešto kad sam se dvomio oko firme, još kao ukucam kod njega pa vidim da. Ovaj držao neki forum, ja mislim, i sajt, stvarno dobar lik. To, treba naći nekoga ko može porez i poresko pravo, ako se to tako zove, da objasni, da razume. Meni su pričali neki ljudi, dali su mi neke naznake zašto je to problematična kategorija, ali mislim da je opet problem kao i sa mnogim drugim stvarima. Znaš, s jedne strane, medijski naslovi će se bolje kliktati ako kažu influenceri i youtuberi, ali da zapravo nije adresirano njima, jer... Pa ne, imaš gomilu ljudi koji rade preko interneta. Zarađuju milionske. Mnogo više nego ti i ja, što ćemo ikad zaraditi. To, tipa ja sam čuo, recimo, od nekih programerskih kompanija koje, ne znam, koje basnoslovne novce uzimaju, a recimo, svi su ono, nezaposleni, znaš, kao prijavljeni. Ili, recimo, čuo sam za neke tipa arhitektonske biroje, ili nešto koje ono, tipa, rade kao Sava Mala projekte za ono, Dubai, razumiješ? A svi prijavljeni kao nezaposleni dobiju lovu online i tako dalje. Spekulacija, ne znam 100%, znaš kao, dakle, odmah da se ogradim, ali da, znaš, nije oblast moje ekspertize i zaista ne znam. Ali, nema tu puno zarade. Ali da se vratimo na ono što mi znamo, znaš kao, od pregleda na YouTube-u se zarađuje
tragično malo. Tako je, da. Zbog našeg CPM-a. CPM. U našoj državi koji je ispod Džibutija. Koliko smo zagađeni iznad Džibutija, toliko manje zarađujemo ispod Džibutija. Bukvalno, da. Mi smo ono među najlošije rangiranim zemljama na svetu, da. Kada je u pitanju cena koštanja na 1000 pregleda. To je taj CPM. CPM cost 0, per mile. 0.01 ili 0.03. Ili te, ne, uopšte, ne, naš, kao ni, sad će ovi da, koji znaju da tamo pišu, da, uopšte nije bitno. Bitno je da tu nema... Nema novca o kojem se priča, a realno je da se danas novac reklamira. Da. Ti imaš na Instagramu gomilu klinaca koji slikaju novac. I to ne kao ne, crnci u spotovima radi prodavanja da, ja pesme. Sam, ne, ja to ja znam samo za to, rap spotovi. Ne, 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 to je ono kad crnci uzmu pa pričaju na novac. To je već druga priča. I to su vratno njihove pare. Da. Jer je kod njih autorsko pravo mnogo više cenjeno nego kod nas. Šta kod nas zoveš 300 dinara da se napravi neku pesmu. Da, ništa. Problem je što, mislim, nije problem. Čak je to nama okej, okay, zato što mi smo tu negde, ono, mm-hmm, prosek, aj da kažem, naš, uzmeš koliko uzmeš, nema tu računi, doviđenja, nema tu tih miliona, stotina dinara, ne, bar kod mene nema, sad ne znam kod tebe. Nema, brate, nema tebe, odmah ti kažem. Pa da, mislim da je to malo, malo prenapumpano od strane YouTubera koji su to forsirali, ono, daj tu treću da probam. Ovo ti je, brate, sad, Kruška, a.k.a. Viljamovka i ova, brate. Agilastovača. E, ova je tvoja neka. Ovaj, gore. Gore? Mm. Dobro. Vidjet ćemo, može li gore. Evo ti malo vilje, bato moj. Tako da mislim da tu nema puno šta pričati, osim da zaista, znaš kao, ali pazi da, ovo sam jako bitna stvar. Mi smo spram broja stanovnika, mm-hmm, i YouTube kreatora, da, jako visoko rangirani u Evropi. Šta to znači? Ne, pa znači da ako Nemačka ima XY stanovnika, ima XY kreatora, mi spram tog odnosa imamo više. Aha. I ti kreatori nam imaju više pretplatnika. Kako i to taj znaš? Sadržaj se više gleda. To sam negde pročitao. Da li neko na onom TED Talksu pričao ili negde, neko je to spominjao. Da smo spram broja stanovnika i broja ljudi koji rade na YouTube-u i broja pregleda svega toga dosta više nego neke ono kao razvijenije zemlje. Da. Jer ne možeš ti da poriš Ameriku. Ok, Amerika, 300 miliona i svaki drugi čovjek je youtuber ili reper ili predsjednik. Da. Znaš, ne možeš. To, to, to. E, znaš kako, prezgovarao sam sa nekim, sa kime sam razgovarao, jedan od naših ono klasičnih rock muzičara, znaš, koje nije bliska baš ta kultura sada hitova na YouTube-u. I ovaj, bio je u fazonu, ko je obote gledao sam pre neki dan, kaže, ovaj, ne znam, Oasis pesma Wonderwall, kao ima ne znam koliko pregleda, ono, Džala i Buba imaju 5 puta više pregleda od Oasisa jednog. Kako je to moguće? Ja kažem, pa pazi, prvo ta pesma je stara ono više od 20 godina, znaš. I pojavila se pre nego što je postao internet. Internet je užasno aktualna stvar. Znači, znaš, ti ćeš pogledati neke interstelarne hitove iz 80-ih, 90-ih i to nemaju toliko pregleda. Osim ako ne postanu ono mim fora kao što je no. Rick Roll, ono, znaš, never gonna give you up i te fore. Ovaj, to je jedan dobre aspekt. Da, a? Dobre. Znaš, to je jedan aspekt, a drugi je, oni kažu, da, ali oni se obraćaju kao s ljudima sa engleskih govornih područja, ali moguće da na engleskom govornom području kao cele planete nema dovoljno da nakrca pregleda za ovo. E, tu je druga stvar. Kod nas je YouTube nešto besplatno. To je to, besplatno. Nema ovde socioekonomskih faktora koji mogu da utiču na to da ljudi prave naloge na Deezeru, Spotify da slušaju muziku. Ima ih, ali je to vrlo mali broj u odnosu na ljude koji slušaju to preko YouTube-a. Da. Znaš, za jednu razvijenu zapadnu zemlju oni plaćaju pretplatu za Netflix, za HBO, za Hulu, za Amazon Prime, za Spotify, za Deezer, za ovo, za ono, za iTunes, Apple, za šta god. I sve to zajedno je njima nikakav trošak. Ko nama da odemo na kafu. Znaš, i onda njima prirodno kada hoće čuje pesmu ovde, pa je čuje tu, ne ide na YouTube da je čuje. I vrti je u beskonačno. I vrti je u beskonačno, znaš, i to je ono. Ali isto tako i poslovni model skratio pesmu. Nekada je radio friendly song bila 3 minuta. Ali sada je 3 minuta mnogo dugo jer se preko streama, što više streamuješ u 24 sata, to si više para zaradio. Pa daj da skratimo pesmu na minut i po ako može. Da, razumiju, da ide samo hook i refren i čao. Da bi mogla više puta se streamuje. Tako da, da, ta zarada preko YouTube-a je ono, nažalost, tragična stvar. Koliko sam skontao ja, nemam
proverenu informaciju, muzičari uzimaju dosta više bez obzira na broj sadržaja. Znači, samo gledanje ovaj videa, poenta je u stvari da bude što duže i da ga što više ljudi gleda. Da. Što znači, Joe Rogan, znaš, bez obzira i da je u Srbiji i da ima ono kao blizu tih pregleda, bi kidalo ovu. Da. Zato što verovatno se jako dugo gleda taj sadržaj. A to jer, već ne znam. Jer tebi ne vredi u suštini na YouTube-u da ti imaš video 2 sata i 200.000 pregleda ako je taj video gledan u proseku 5 minuta. Da. Ako je fora da je odgledano sat i 50. Nemam pojma, znaš. Problem je, ne znam, naš problem je u tome što s jedne strane naš, na podcast platformama, na primjer, ja gledam koliki mi je prosek slušanja na podcast platformi na YouTube-u. Na, ljudi koji slušaju na podcast platformama su ljudi koji već imaju razvijenu kulturu slušanja podcasta. Da. I oni voze Škode. Užasno je mali broj tih ljudi, ali ti ljudi slušaju skoro cele podcaste. Znači, ako podcast traje 2 sata, prosečno vreme slušanja je sat i 50 minuta, znaš. Ovaj, dok, na YouTube, dok na YouTube-u, ono, znači, ako je, ne znam, 2 sata, prosečno vreme slušanja je 30 i nešto 40 minuta. Što je za YouTube isto odlično. Jeste, ali je mala para naspram ono što bi moglo da bude. Tako je, znaš. E, druga stvar je u tome što odakle dolaze ti pregledi. To je... To do, dijaspora je opet tu ključna. Da. Opet se vraćamo na Duisburg. Da. Ovaj, i na Hoffenheim. Što je Rasta meni jednom prilikom rekao kad sam ga intervjuisao za neki dokumentar serial, kako je rekao, kaže Fufen Fafen, tako on kaže. kaže, pusti, daj bre da pravimo muziku na digitali i da ne moram više idem u Fufen Fafen da nastupam. Mrad. Ali vidi, to te drži. Da. Ne možeš ti da kažeš, znaš, taj klik odatle je 5 puta vredniji od ovog klika ovdje. Jeste, ono što postoji kao problem je eventualni, ne nužni, ali eventualni jeste što ovaj, zbog toga što je taj klik vredniji, onda je poslovni model proizvodnje muzike takav da se muzika adaptira, da se dopadne ljudima iz dijaspore da bi odatle stigao klik, jer je to ono što zarađuje pare. Jeste. Znaš, i onda se namenski pišu tekstovi, prave motivi, oj, majko, oj, tata, otišao sam preko, nema me, kukul, znaš, i to, i onda to pogađa ljude koji jesu kako preko. Kako smo zaboli cobi ovde, a da nismo ni svesni. A, jel da, to, a, jeste, da, biseri iz blata su... Pa to je to. Znaš, da, to znaš, biseri iz blata je himna dijasporac. Pa to, ima još jedna, ima još jedna... Pa ima on Auslander. E, Auslander, pa ima, Auslander, pa, bravo, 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 znaš, to je to. Znaš, to su dobri primjeri, recimo, kako, znaš, i to sam siguran da iz dijaspore puca. Mada, opet, možda grešim, znaš, sad će da me zove, ono, ne znam, Đole iz IDJ, da mi kaže, brate, vidi statistiku koliko je pregledi Srbije, znaš, i onda me usere. Ne, pa sigurno je, znaš, kao, velik broj pregleda i odavde, naravno, znaš, da. Kao, ne bi uspelo i ne bi ni ovi čuli da ne znaju neko ko to ovde sluša ili, da. Zašto je s našeg onog područja, pa naši to tamo i prošire. Ali jako je lepo, ne znam ko mi je to pričao, kaže, ti kad si u Nemačkoj i radiš fizički posao, ti si od ponedeljka do subote na Baušteli. Da. I ti u subotu imaš svežu kintu u novčaniku i nastupa ti Džani, Cobi, Rasta, bilo ko, i tvoj u klubu koji je 20 km od tebe. Da, da. Ti sve što si radio 6 dana, to ide u separe. Da, da, da. Kraj. To je vodka, to je. To je sipaj gađaj, znaš, to. I ne možeš ti to da, znaš, kao, ne možeš ti njemu da kažeš, pa što sine, nisi otišao u pozorište s tim parama. Ba kako? E, to je, mora to je... ta energija da se izdivlja, mora to ali, da... Ali kažem, i to nije nov koncept. Ima Želimir Žilnik je radio dokumentarni film, baš ima ta kultna scena, ovaj, ono, 15 sekundi, 20 sekundi, crno-beli, ono, iz 60-ih, kao online. Ima na YouTube-u, se nađe kao kada vidi, kaže, ja sam, ne znam, kovač ili tamo, ne još, kao klijem, mi... To što za nas pričaju mladinci, to nije istina. Ja sam kovač, livač, tako nešto kaže, radim od ponedjeljka do petka, 9 sati dnevno, a kad dođe petak, znaš, kao odem u gostionu i našikam se i pravi haos. Našikam se i pravi haos. To je to. Znaš, to se ne menja, to se nikad neće promeniti. To ne se ne menja i to ne može se promeniti zato što na fakultetu su kod nas lepo govorili, kaže, ne može Kant da se čita na prazan stomak. Pa dobro. Znaš, kao, znači, postoje minimalni preduslovi koji moraju da se ispune da bi uopšte mogli da govorimo o nekakvoj visokoj kulturi, visokoj umetnosti, ome ili onome što bi nama moglo da predstavlja, ne znam, ono, znaš, inspirativno, da ti tražiš nekakve apstraktne fenomene u visokoj umetnosti, vrate, gladan si. Znaš, to ne može. Da ti nemaš tu dokolicu, to slobodno vreme
da ti zarađuješ dovoljno, da živiš dovoljno privilegovan život, da ti imaš dovoljno slobodnog vremena u životu, da se baviš takvim stvarima, to je od uvek bio manjinski deo populacije. Pa mislim, ajde uzmi primjer sad najgluplji, ono, baš ću ga banalizovati, hrana, znaš, kad si gladan, šibaš meso, krompir i to. A kad se najedeš, onda može neki fini desert. Jer ne možeš ti, znaš, gladan si i onda krljaš kao neke, ono, fini deset kolačići. Može uvek, razumeš? A dobro, ali najbolje kad legne posle svega. To, da, to je kad pojedeš ono, na slavi, ako ne pojedeš tepsiju sitnih kolača, znaš... Pa ne, slave su nepresušan izvor komedije. I 38 sarmi pitaju te šta nije u redu s tobom. Slave su nepresušan izvor komedije. Da. Gde god imaš tipologiju ljudi koji možda rašlaniš, to je, to je uvek komedija. Da. Gde god imaš više ljudi koje možeš da ono... potpuno izokreneš na, na glavačke i da ih hiperbolišeš i da bude smešno, to je to. Je to. Slušaj, brate, kako si našao onog mim lika? Aha, Sarima. Pa ja nemam taj problem, mi kad smo radili epizodu za, za serijal ove Bedbraške priče, ja sam čak pisao i Jordanovoj čerci, mislim, to je ono, ja volim te zajbanci, znaš, ja kao pošaljem kao... A mislim na Jordana Petersona? Ne, ne, mislim na Michael Jordana. A na Michael Jordana? Da, što je tek nebuloza, brate, niće ikad videti ili ništa. Ne, znam, znam zato što je kao Jordan Peterson valjda boravio... Da, on bi na lečenju ovde u Srbiji, što je tek to, skeč sa, za sebe. Sa čerkom, pa se to pojavljivalo svuda po medijima, da, i onda sam mislio se njegu ne, mi smo radili neku epizodu za Michael Jordana, Dennis Rodmana i Bullsa, i onda sam ja ono, pustim epizodu čerci Michael Jordan, niće videti, niće razumeti ako vidi ni tišta, ali meni to uvijek bilo zanimljivo da radim. To sam već internet zajbancija kao kome ću ja najpoznatijem na svetu, sledećem da pošaljem nešto. Na Instagram kao privatno. E, to sam uradio s ovim likom. Bukvalno sam skontao da ima Instagram, da nema puno pratilaca i da je velika šansa da šta god da mu pošaljem vidi i da čak ima više pratilaca od njega, što je sad to univerzum u kojem mi merimo ko ima koliko pratilaca, ali realno mi je zato možda i odgovorio. Znaš, on je video, e, neki lik napisao mi na englesku, ima 100.000 pratilaca, kao možda mi je ovo šansa za bilo kakvu, ono, za medijsko eksponiranje bilo kakvu, znaš. Da. I, ovaj, i bukvalno sam mu poslao, zdravo, ja sam taj, taj, bavim se tim i tim, imam uskoro specijal 100.000 subscribera, želeo bi baš ti da budeš gost, zašto god ti mimove, i kao velik sam fan i realno je do ja fora. Ovo, i on je bukvalno kao pu, brate, iz Simpsonovih, ono, jako je, jako je veseo bio i odmah je to prihvatio i snimio je voice message gde on je kao do jaja mu je i Srbija i fanovi i voli nas sve i baš mi onako nekako bio sam taj dan bolji čovjek zbog njega. Da. Ovo, pa znaš ono kad ti neko onako unese, ne znam, pozitivu, a ništa ti nije uradio specijalno. Da. Samo znaš onako, taj lik ima razloga da se baš ono raduje nekom pozivu iz Srbije, jebom što ne bi ti imao, ono, nego mene u sere parking u Beogradu, pa onda jebi ga. Male pobede, male pobede, male pobede. Tako znači. Da bukvalno sam poslao to, on je bio u fazonu hoću i onda smo dogovorili ovaj intervju i to je to. Znaš, i to je sada, sad si tim otvorio portal jedan, razumeš, ovaj, toliko tih mimova postoji, ja. Tih mim likova, znaš, i video sam da je bilo nekih tih internet serijala gde su kao našli su onog vikinga, viking guy, no, onaj, viking techno, ulici, viking da. Techno guy, njega su našli. Pa ono. I Mađara ovog su našli dedu, onog što je Harold, onaj, tako je, tako, Harold, da, da. Harold, tako nešto, da. To, znaš, i onda sam te ja pitao, kad smo se dopisivali na Instagramu u jednom prilikom, kao da ima nekih naših ljudi koji su završili u mimovima? Nema globalno. Da. Nema da znam, da znam. A pratim to ono dosta i nema, naš kao da je obišao svet mima, da je naš. Da. Ne mogu da nađem. Uglavnom je to ono krenulo, ok, 9gag, Reddit, ne znam, i sve te platforme i portali i sajtovi, ali ja nekako slabo i pratim sad strane mimove, znaš. Da. Meni su ovi, i toliko ima domaćih dobrih ovih shit postera i mimaroša da je to meni dovoljno je skroz. Mimaroš, kakav termin, da. Mimaroš, da ti znaš, da. Deluje kao neki lik sa pijace koji, znaš, ono, da, mimaroš, da. Tapkaroš, razumeš to, kao da mima, sam... Neki mima koji valja, produžne kablove iz Rusije. To, da sam školu učio, ne bi ovde čučio to, znaš, da. Tako da ima ih dosta i mene mim, kao mim, jako me uveseljava. Mm-hmm. Ne, strašno je, pogotovo sa psima mimovi. Pošto ja imam mopsa, ti imaš ovog lepog psa da. I, ovaj, i složit ćeš se da je svakodnevnica s njima neki skeč, nešto se uvek dešava. Znaš, kao, ok, oni tu šetkaju i to, ali realno ti provališ kakav je on lik. Da. A mimovi su uspeli da ožive pse kroz likove, kako da kažem, kroz neke njihove osobine i kroz, znaš, kao naprave karakter od psa, iako je on već sam karakter, ali ga pretvore u mim. Kako, da. Malo je zajebano to objasniti. Zapravo, jel možemo da postavimo argument
Pa je sad, koji je sad ovo nivo? Da li možemo postaviti argument da je da su mimovi sa životinjama bajke, ono sa basne 21. veka? Da. Znaš, jer to je to. Životinje da. S kojima imaju... Basne u slengu. Basne u internet slengu. Digitalne basne u internet slengu. Shit posting digitalne basne u internet slengu kao parodijski odnos prema društvenim fenomenima. Ne, pa ovo ko izgovori, on dobija Nobelovu nagradu za književnost. Ne, dobija Nobelovu nagradu za mim. Znaš, za mim, da. Ali kao legitimna umetnička forma. Humoristična do duše, mada ne mora nužno da bude, jer ja sam vidio neke ono užasno depresivne mimove koji su genijalni. Kako ne, pa da. Znaš to, ima ovih nihilističnih. Probači se očaj tu uvek. Da. Znaš, ti u mimojima uvek imaš malo očaja. Da. Jeste. Znaš, ne možeš ti da pobegneš. I taj pas koji je u tom mimu, on je očajan jer je nešto nije dobro ili ne odgovara mu. Da, ima ono elitizma i očaja. Tako je. I vrlo često se sreću ta dva. Znaš, i onda imaš ali najbanalniji način. Da. Na neki potpuno, a u isto vreme jako duboko. Da. Mislim da treba neko stručniji od nas dvojice da se pozabavi, kao, ali prvo mora da razume to. Znaš, kao automatski isključujem starije ljude tu zato što moj čale da mu pokaže što on ništa. Da. Ne bi on to... Da. I to je normalno. Kao, znaš, već vidim naučni rad. Dihotomije i binarne opozicije, struktura mim kulture. Znaš, kao... I onda imaš ona dva psa nabildovani... Onaj mali, to je sad baš popularan. E da, to je, ali to je recimo dobar primer opisan su svi međuljudski odnosi su opisani tu i sve pojave u društvu su opisane kroz to. Sva polarizacija društvena, znaš. Kroz ta dva psa. Tu nisu opisane nijanse, nego razlike. Sam neko napisao knjigu. Da. Neko napisao knjigu o odnosima, o ljudima, o polarizaciji, sve. Uvijek došao je neki ludak i napravio mim da imaš isto to. Da. Samo jako skraćeno, jako plitko, ali i dalje to. Da. Neverovatno. To je to. I onda, koji procenat ti je ono mimova u telefonu u odnosu na ostale fotografije? Ja imam OCD i onda brišem sve stvari iz telefona koje mi nisu ono zauvek, kako da kažem, znaš, dok imam taj telefon. Pošto onda kad kupim novi telefon moram sve da obrišem i da krenem iz početka, to me OCD jebe. Da. Tako da ja u telefonu nemam uopšte, ako si me pita uopšte. Da, nemaš uopšte, ali čekaj, ali imaš? Nemam, imam ono sačuvano možda kao best of i to moj mozak mora 3-4 puta da razluči da li je to best of. Stvarno, a? Da. Znači organizovan si tip? OCD me jako me ubi. Gajba? Pa mora daljinski, paralelno. Stvarno, a? Da. Nemoj da zajebavaš, brate. A jesi OCD i kad je čišćenje u pitanju ili jo? Selektivno je. ne, volim ja stvarno da je to sve. Da. Zaista sam ono, i kola su mi uvek, malte ne uvek, ono, pošto imam psa i naravno ne može bude uvek. Nisam do te mere ono bolest, ono sad ne sme kao dlaka da padne, ali, znaš, ne volim kad mi je ono, gomila sudova u sudoperi, ne volim to, ništa. Ja imam ortaka jednog, ako sluša, prepoznaće se ko je, ne želim da ga autujem. To je meni ultimativni nivo analnog tipa ličnosti. Dakle, sedimo na poslu i on ovako vadi iz posebnog predgratka, pregratka u torbi, jel te, vadi vlažne maramice koje imaju samo jednu funkciju. Jer ima druge vlažne maramice sa druge stvari. Nisam toliko. Znači, vadi. Znaš koja je funkcija tih vlažnih maramica? Ortak briše... punjač od laptopa. Znači, razumeš, kao, pošto se vuče po podu taj adapter i taj kabel i sve, i onda on to prebriše sve ovako lepo pre nego što vrati nazad punjač u torbu, jer se vuko po podu ceo dan. Nemam to, taj, toliko ne. Znaš, ja sam u fazonu, burazeru, u životu, znači, da 100 života živim, to mi ne bi palo na pamet. Ne znam šta treba se desiti da bih ja tako nešto mogao da ne. I to je ultimativni nivo. Pa, znaš, možda nekad treba pomoć, možda u nekom momentu. Jer meni je nekad ovo naporno moje, znaš, gluposti, to, znaš, prosto voliš da si ono, okej. Okay. Znaš, ne brine, ne smetam mi kako je ova kragna sad retardirana, a jeste, ja znam da jeste. Znaš, kao, to me ne brine toliko. Da. Ali me, znaš, kao, brine ako sad ono u gajbi je rusvaj. Ne mogu prosto, znaš, nije mi... Da. Ali dobro, znaš, sa tvojih snimaka tvoja gajba deluje vrlo svedeno. Da, mislim, jer imaš tu jednu sobu u kojoj nema ništa praktično. Pa kad imaš OCD, a malo si lenj, onda sve svodiš na minimalizam. Da, to da, ti je da. Ono kompromis koji postaješ praviš. Postaješ umetnik zapravo, znaš, to je neki japanski minimalistički pristup svemu, znaš. Odeš u formu ideala i kažeš daj ti mi ono, se ne vidi prašina na to. Taj materijal mi treba, ta boja, taj dezer. Znači ne kupuješ crni auto, ono. Da, nemam crni auto. Što je fora, to sam provalio kod crnih kola, kad ih opereš,
čista su samo prvih sat vremena. Jer svaka prašinica, sve što padne na crnom se odmah vidi. Do kraja dana taj auto više nije čist. A znaš da sam pročitao negde? Ne znam da sam to našao, svaka čast kogod je zapazio to. I na belom autu ptičje govno je uvek crno ili tamno, a na crnom autu je uvek belo. Kako? Da, ne, to, zato... Neko je to napisao, negde sam skoro vidio, da li na Twitteru, da li na... Da. Jeste ga, da, pa pogledaš, je. Naš, stvarno jebi ga. Ne mogu da kažem da sam razmišljao o tome. A, da. Kad tako kažeš, deluje da ima smisla, ali bih morao empirijski da dokažem. Znaš, moram da, ajde da fotkamo pa da vidimo. Pa ovaj tvoj kraj ovde je predobar za to. Uf, ovde ti je odavno. Ovo je granični prelaz za ptice gde imaju oni toaleti, treš, gde ono, svi kenjaju. E, to je bukvalo ovo. Da, reka je tu, odmah tu, eto, naš, Dunav je odmah tu, naš, ovde im je pit stop i to je, i ovde je taj, ovde, mislim da je izvozni proizvod ovog kraja su pseća govna, ono. U, da, stao sam par puta ovde, baš u jako govno. Da, da, ovde ih ima, ovde, nisi siguran da je ljudsko ili pseće? Pa, uvek je to. Da. Naš, da, to uvek je. Jer ovde ali še... probaš pa vidiš. I to što da. Kažeš, da, ima smisla, jevo te, razumijem. Ove, tako da, totalno sam se, vrati, izgubio svemu tome. Drži se. Legenda. E sada, ovaj, u kontekstu kad ti praviš svoje videe, teo sam te pitam, jel ti imaš ekipu s kojom radiš ili sve radiš sam? Ja volim da kažem da sve radim sam, da bi zajebavao ove s kojima radim. imam drugara Nikolu Živkovića koji nam je radio dosta projekata pre ovog mog YouTube kanala, koji snima, tu je Aleksandar Roman, moram sad sve da ih pozdravim, jer su mi stvarno, i treba, brate. Stvarno su bitni. Tu je Lazar Živanac koji nam radi sav ton, korekcija tona, to je njegova jedna uzrečica s kojom ga zajebavamo. I imam od skoro moj kolega, drugar, Mario Vrećo, koji mi pomaže oko edita kada je u pitanju kućni materijal, što ja zovem, znaš, ono što snijem pa komentarišem. Da. Vidim da je, izvinite što te prekidam, vidim da je edit, odnosno montaža, jedan veliki deo tvog YouTube sadržaja. Zapravo određene stvari koje govoriš bi možda promakle nezapaženo da ih edit ne akcentuje. Tako je. Znaš, i da zapravo imaš tu jednu jako dobru, sad ja analiziram pa zvuči strašno pametno, ali zapravo mislim da je to intuitivno verovatno. Yes. Znaš, kao ono, i da je taj spoj vizuelnog i onoga što ti radiš, dobitna kombinacija. Video mim u neku da, ruku, znaš. Da. Zato što je to je velikom većinom uticaj Office-a. Aha, sam veliki fan Office-a, znaš. I svi ti neprijatni kadrovi koji traju dugo i ta cijela neprijatnost koja se dešava da bi bilo ko šta priča, to je, meni je uvek to genijalno. Tako da Mario mi pomaže oko tih stvari, pogotovo što je, aj sad moram da kažem, YouTube, ta generacija i svi ti YouTuberi, ok, imaš tu neku stranu za koju svi znamo, ali imaš sjajnu stranu gde ti je neovlašćeni serviser, čovek koji je automehaničar, koji je napravio od toga ono show. Da. I stvarno mu svaka čast. Znaš kao, uspeo je sigurno da zainteresuje neke klinice da se bave time. Da. To je odlično. Imaš ozbiljne teme koji je uspeo da istoriju učini zanimljivo. Mm-hmm. Meni je istorija totalno nezanimljiva. Koji je učinio istoriju? Ozbiljne teme. Znači, kucaš a tako se zove kanal? Da, kucaš na YouTube ozbiljne teme. Znači, to je lik mlađi od mene koji je uspeo da napravi... On ti u mimovima opisuje istorijske događaje i kroz ceo taj neki naš savremeni narativ daje neki, kako kažem, lepši smisao od toga da bi ti to lakše razumeo. Da. Ja znam za onaj, kako se zove, Geography Now, ili tako nešto znam. Pa to ti je na tragu toga, ali je prilagođeno našem i samim tim je zanimljivije. Mm. Zato što nema prevoda, nego ti odmah sve razumeš. Imaš Mario Vrećo, kojeg sam već spomenuo, koji je isto ono, stvarno mu je sadržaj top. Šta on radi? Pa on radi uglavnom ovo komentarisanje s gajbe, ali te društvene fenomene, razumeš, sprdao je različite stvari i uvek se nakači na nešto ili na nekog, pa opisuje. Dosta onako zanimljivo, znaš, tako da ima jako kvalitetnih ljudi, sad nekog sam sigurno zaboravio, pa će mi jebati mater, ali da znaju ljudi, znaš, na kojoj smo strani i kako radimo i da to što mi radimo zaista, znaš, kao mislimo da će ostaviti neki dublji trag. Eto. Da. Ne sad kao u onom nekom smislu filozofskom dublji trag, nego prosto bit će ti drago da ga pogledaš za 5 godina. Neće ti biti sramota da to upališ. Da, ono što meni, recimo, što primećujem da je stvar koja bi trebalo da se menja ovde, da već se menja polako, a to je da kod nas i dalje nekako stoji internet i društvene mreže kao nešto za decu, nešto banalno, nešto bez veze, i onda se onda i sami podcasti ili YouTube klipovi, YouTuberi posmatraju kao neke budale. Sve je opa snimio.
Znaš, a ne kapiraju da to, znaš, da iza toga stoji namera, promišljanje, trud, uložena sredstva, da ništa od svega ovoga nije ni jeftino, ni naivno, ni banalno. Čak i ja kada sam ulazio u ovo, ulazio sam sa idejom kao da li je nešto cost effective, znaš, kao da li, znaš, koliko ja novca sad imam u džepu, dao sam otkaz, dao sam sve, imam neku malu ušteđevinu, hajde da kupim neku, koliko mogu, skromne opreme, znaš, ono, uzeo fotoaparate, ispao iz kamiona od drugara iz Jerkovića, znaš, kupim, razumeš, i sad kao dolazimo, počinjemo i ti... Baba vozila fotoaparate, nisu puno prešli. Tako, ma ništa, bre, čovječ, šta ti je, razumeš, ovo bili garažirani, razumeš, 60 godina. E, i onda se dešava ta situacija da ti počinješ da radiš i primećuješ sad nužno, jer kada scrolluješ YouTube ili šta god, tebi se domaći sadržaj meša sa stranim sadržajem. Uh-huh. Prosto su svi zajedno. I onda kad su svi tako zajedno, kvalitet produkcije, na primjer, ili ovoga ili onoga, automatski se taj strani sadržaj služi kao plato na kojima se oslikava koliko si ti ovo dobro radio. I ti u startu vidiš, wow, ovo je katastrofalno, ali vidiš te kad uradiš. I, ovaj, i onda shvatiš da investicija u sve ovo nije mala, evo. Pa naravno. Nije mala, znaš, nekada stvari ispadne ovakve i onakve, ali da je veoma teško promeniti, više se ni ne trudim to da radim uopšte, naš percepciju ljudi, ono, naš, kao, trudim se da radim ono što radim zato što to volim i, brate, da ja budem ono, koliko toliko zadovoljan time i nadam se da će neko to da prepozna i idemo dalje, znaš. Ali, ovaj, ali i ti YouTube formati, posebno koji se bave komedijom, znaš, i koji imaju tu estetiku koju ti imaš, a koju ljudi neka periode namerna. Da. Znaš, da, ta estetika je namerna, razumeš? Znači, ti da imaš ono kameru od 30.000 eura, ne bi želeo da to izgleda naprosto. Ja bih vratio u 4.3 u ono VHS efekt. Razumeš, to je, znaš, e, i, ovaj, i da je ta estetika namerna, i samo zato što je ta estetika takva, zato što je jezik kojim se komunicira takav, i zato što je edit takav, to ne znači da je stvar jeftina. Naravno, naravno, da, ali generalno ljudi imaju, znaš, pogotovo klijenti, kad radiš sponzorisani video, kad bilo šta, znaš, on je u fazonu, a to što on zna da on gulija 30 dana negde u firmi. Da. I znaš, onda njemu to tvoje, i ako možda on je svestan da je to možda skupo i to on isto da prizna. Da. Nego je u fazonu, a ti sedneš i nakenjaš tu nešto po sata i uzmeš kao pare. Da. Pa nije tako. Zato što, znaš, ni ja ne mogu da postanem oglasna tabla i da sad radim sve kako neko hoće. Mi da. Smo i kao dnevnjak i ja kao solo sam, znaš, došao u nekom momentu do stanja da, znaš, kao moraš nekog da odbiješ. Da. Ili da kažeš, e ljudi, ja ne mislim da ovo treba ovako, ja mislim da treba ovako, oni kažu, dobro, mi ne mislimo da to treba tako, i ne dođe do saradnje. Da. Što je skroz normalno. Da. Ali generalno ljudi, pogotovo i publika, je u fazonu, ma šteta, tebi sedneš 15 minuta pa nakenjaš. Da. To mi njima ne možemo niti objasniti, niti, ovaj, niti treba da objašnjavaš. Da, ovaj, ni ti, ni ja, ni bilo ko se bavi time. Prosto ono kao radiš ono što je tebi super. Mm-hmm. Ovaj, i ja volim sredno vreme da uradim nešto što mi nije super, da vidim kako će proći, jer, znaš, kao, ne isključujem mogućnost da mi postane dobro. Da, da, da. Što, znaš, kao, zašto bi sebe zarobio u neki format koji mi ono nije... Da, to upravo sam ja pričao, ono, znaš, kao gađam nešto, gađam možda baš zato što se plašim. Znaš, da. Na primjer, ja sam razmišljao o našem razgovoru danas, više, ono, više navrata, jer, znaš, kao, ti si mi do jaja i sve mi je super i naša komunikacija mi je super. I fuzno sam, jebote, znaš, imam, ono, imam zajedničke teme s ovim likom. Znaš, nije kao super mi je, ono, i sedeli smo onda na večeru i, znaš, sve, okej, okay, kratko smo jebili, sedeli, nije. Kad si jeo sarmice. Sarmice, znaš, šta da radiš, znaš. I pila se rakica. A, da. Znaš, to, e, ovaj, ali je fora u tome što je bilo lepo vreme, sedeli u papučama. Je. E, to. Ali, ja našao parking. Ejde, bre, čoveče, znaš, kakav lep dan, zapravo. Da, da je duže, trajno smuvali bi se. Ali smo se kasno našli, znaš to. Jebi ga. I, ovaj, sad nam je ostalo da probamo još tvoju rakiju. Ajde, okay. Za kraj da nas zabije. Da nas zabije, daj, boja se kuće moja, brate, u zamrzivaču je tamo. Odlepio sam nalepnicu sa flaše da se ne vidi, znaš, koji je brend. Ovaj... I kad sam razmišljao o tome, o našem razgovoru, s jedne strane sam bio apsolutno oduševljen, s druge strane sam bio apsolutno prestravljen. Znaš, oba sad prestravljen je malo teška reč. Ali dobro, bio samo zašto smo, znaš, kao suprotni smo svetovi, realno. Realno, znaš, realno suprotni svetovi, i onda, znaš, ja gledam tebe šta kačeš, na primjer, gledam tvoje ono oduševljenje, ne znam, trash omotima, a ono narodnjačkih, krajišničkih albuma, šta god, pa analiziraš stolove na omotima, znaš, pa onda gledam. Znaš, gledam stvari, meni to sve zaista fascinantno i divno, ali ja sam u fazonu, ali ja ne znam ništa o tome. Znaš, kao, nekako kao stoji jedna cela... Mlad si, naučit ćeš. Dobro. Šta je ovo što ćemo sad da probamo? Ovo je šljiva. Opa, bat.
drveto, ali ova nije bila u drvetu. Pozdrav za Miloša, mog čovjeka koji mi trenutno radi auto. U, brate, kakav epizoda, šat autovi, brate, pozdravljanje na sve strane. Pa šta ćemo, moramo, to sve dobri ljudi. Da, pa jeste. Koji su nekako doprinili kreiranju sadržaja. Stavili smo i zamrzivač, viš ako pa curi može, komed. Pa da, zato što nije, nema, da ima džubreta u njoj, zamrzla bi se. Ovako, ne može. Ne može. Boja se ovdje jedini. Neka, to daj, valja. Daj, gde su mi salvetice? To je bogatstvo. Gde sam stavio ovdje? Ne znam, nijedno kamermana koji ne voli da pije. Istina, brate. Mi smo to, sećam se, pošto ja dolazim, jel te, iz tih praistorijskih, tradicionalnih medija, znaš. I onda se sećam, hvala kuća. I onda se sećam mojih prvih iskustava rada na terenu. Pošto, jel te, ja sam bio klasičan onaj gušter. Čekaj, kisele vode nemaš, brate. Ne, sure, ja, okay. Ja sam bio klasičan onaj gušter koji je počinjao da radi tako što je radio ankete na ulici prvo, znaš? I onda sam išao i anketirao ljude. To je uvek dobra tema. Ne, ali znaš što je fora kod anketa? Ankete su odličan način da nekoga uvedeš u medijski biznis. Zato što ti dođeš mlad, napaljen, ego, ono, znaš, preko svega, ja sam najpametniji. To je taj sindrom mladosti. I onda ti neko da mikrofon, posjećate sa kamermanom na ulicu da radiš anketu. I onda te na ulici iskulira 9 od 10 ljudi. I tu se kališ. I tu ti ono sahranjuju te, hrane te govnima, materiju, pizdu materinu. Znači to je ono tako lepo brušenje jedno startu odmah. Razumeš, idemo gušteru, razumeš, radiš anketu, a ne pritom radiš neku nebitnu anketu, pa onda i onaj deseti koji pristane, kad mu postaviš pitanje, otera tu pizdu materinu. Da. Tako da ti dok dobiješ ono 10 anketiranih odgovora, pitao si tipa 1000 prolaznika na Terazijama, izblomirao se 75 puta, znaš, i on si došao i kao treba sad to da montiraš i da ono opereš osjećanje tog srama nekako sa sebe. I onda kada je to ulazna tačka, znaš, sve posle ti sve je. Posle ti je. A to ja uvijek kažem, treba se prvo jako osramotiti. Jer sve onda što ti dolazi je, znaš, kao... Da. Ja sam bio, recimo, na jednom stand-up, na jednom stand-up komediji, bio neki open mic jako davno. Aha. Tipa 2009. ili 10. kraj srednje škole, moje početak faksa. To je bilo ovdje u Beogradu i sećam se da sam došao, fazom vozom sam došao, mrtav pijan. I bili smo tu neki ja i drugar moj, nešto se ja tu prijavio kao za taj open mic, ja sam izašao i to je, mislim... Je li bilo, bilo gore od Viklerovog open mic? Ne, nije bilo na tom, nego je samo bilo ništa. Znaš, kao nema čak ni negativne osjećanje, nego samo kao debil došao ovdje nešto da priča. Da. I onda sam skapirao, znaš, kao sljedeći put kad bi izašao pred ljude, nije me toliko sramota zato što imali smo mi predstave kao dnevnjak i sve to i bili smo stvarno u dosta gradova smo bili i super je sve svaki put prošlo, ali jednostavno nemaš više tu tremu koju si imao prvi put, jer je normalno da prvi put imaš, bez obzira što si pijan, to su samo gluposti, ono, ja se napijem zašto volim, ne zašto imam tremu. Da. Nemaš ti tu, znaš, kao taj moment, pozitivna trema. Ok, da. Sve pozitivna trema, ali ta trema realno blokira malo. Da. Kakva god da je ona. I onda sam uvijek u fazonu, pa dobro, kad se najviše osramotiš i kad ispadneš najgluplji, ne znam, ništa ti ne ide, onda može lako da ti ide, zato što ne možeš gore od toga. Da, pazi, blokira, ali i gura. Da. I gura, da. Znaš, to je ono... Valjda čovjek tad skonta da nema gde, nego je sad i tu. Da, jel ti se kenjalo pre nastupa? Ne. Ne, ali... Ne. Ja sam to imao sa javnim nastupima uvek, brate, razumeš? Ne. 10 minuta pred, bilo bi super da tu neki toalet. Ne, krenjava mi se jednom na ekskurziju u trećem razredu, da sam se usro, brate. Da, da. Ti si taj, brate. Pa, brate, realno lik mi teo da stane, jebem ga usta, brate. Lepo sam ga zamolio, brate, stani, ono, ide mi se u WC, brate, i ja se usro i on je stao. Ali kasno. Pogrešan redosled, brate, pogrešan redosled stvari. A taj dnevnjak što ste radili tu turneju, šta je to bilo, kako je to izgledalo? To je najlepša stvar koja se nama, ja mislim, desila kao kolektivu koji smo nastupali i koji smo išli po Srbiji. Kad se to desilo i šta se to bilo? Ja mislim da to bilo 2015. ili 17. Sad stvarno slagaću, ne znam, ne mogu da setim. Uglavnom išli smo, obišli, bili smo u BGU 2-3 puta, bili smo u Novom Sadu 2-3 puta, bili smo Niš, Kruševac, Kragujevac, Novi Pazar, Subotica, Zrenjanin, sigurno sam nešto zaboravio. I to je zaista, znaš, kad čovjek pogleda, ja recimo nisam uopšte ljubitelj pozorišta. Dobra šljiva. Uopšte. Aha, dobra šljiva. Dobra je. Dobra je, Rakija. Mada sad, posle ovoliko, znaš, svaka je dobra viga, Boja samo se smeje, vrate, ne zaustavlja se. Boja se, vrate, moj napaćeni. Najlepša je stvar zato što ti prvo putuješ, što je samo po sebi okej, ako voliš da putuješ,
Drugo, izlaziš pred različite ljude koji su došli tebe da gledaju, koji su platili da tebe gledaju, na kraju krajeva, ali ok, finansijska strana, znaš, kao mora da se spomene, ok, ti si plaćan za to što si došao tamo i to nekako ti drago, znaš, neko je izvadio 500-600 kinti da tebe gleda. Na. Mora ti bude drago. Na. I zato što imaš priliku da upoznaš kao kako ljudi iz različitih krajeva reaguju na isti humor, pošto je scenario isti. Da, da. Ovaj, i to nam je jedna od lepših stvari, recimo ta baš turneja Niš, Kruševac, Kragujevac, Novi Pazar. To nam je baš ono bilo da. Neko otkriće nama kao ekipi. Da, i to je baš onako jedna fina demografija. A, Niš, da. Kragujevac, Kruševac, Novi Pazar, to su baš različite sve. Ono. Tako je. I mogu vam reći, gledateljstvu celom, ovaj, zaista nismo doživjeli ni na jednom nastupu tišinu. Da. Ok, naravno, ljudi plate i ljudi dolaze s namerom da se smeju. I samim tim se već malo smeju, kako bih rekao. Ali... jako lepa atmosfera svuda. Ipak mislim da je publika u Nišu i u Beogradu bila najživlja. Mm-hmm. Sad bez da se iku uvredi, ali mislim da je to onako bilo baš. Da. Ovaj, u Nišu su nas stvarno ljudi ugostili. Znači, to je bilo... Ne mogu da, znaš, ne mogu da opišem. Da god smo mi otišli, ko nam je organizovao, ugostio nas je. Ne mogu da kažem ništa. Ali Niš je baš bio nekako ostavio pečat. Da. I hrana, i upoznaj ovo, i vidi ovo, i ajde vamo, i ne može to tako ako vi hoćete, mi ćemo vama da... Stvarno su i Čačak. Čačak da. Isto bio pošten. Da, da. Tako da nekako za nas koji prvo nismo iz pozorišta, ja kažem, ja ne gotivim nešto pozorište, nema mi, ne vozi me nekako. To, maš, moram biti iskren. Za nas koji nismo iz tog sveta, pa pogotovo koji smo glumci, pa onda izađemo na binu da. I glumimo uživo pred ljudima, nešto što smo napisali, da ima gomila improvizacije, jer prosto nismo mi uvežbani na taj način kao profesionalni glumci, je to zaista bilo ono otkriće. I baš nam je drago i eto, nadamo se da ćemo bar to uspeti da ponovimo, pošto smo imali dogovoreno Brčko, Bijeljinu i Sarajevo smo imali dogovoreno. To je sigurno da. Zezanje dobro, da. Brate. To, je to smo imali dogovoreno pre korone, međutim, evo, to se desilo i prosto ne smemo ni sebe ni druge da dovodimo u rizik. I nadam se da će svi ti ljudi koji su nam se tada javili da nam se opet jave i da to opet organizujemo. Da. Zato što mislim da će to biti... Da. Evo, Srđan Dinčić, brate, iz... On je Sremske Mitrovice. On je Fox. On je to, kakav spoj, brate. Miloš Miloković, Fox... Fox, Dinča i Siniša Kovačević ti iz Mitrovice. Siniša Kovačević? Pa, mislim, drama... Pisac, okay. Dramski pisac. Dramski pisac, Siniša Kovačević. Da, ovaj, on isto iz Mitrovice i sigurno sad ima još ljudi, pa, da. Ja pa, sam, dobro, iz naše ekipe, naravno, Damir Jovanović, Nataša Mrđa, oni su isto moji drugari iz Mitrovice. Ja sam u Sremskoj Mitrovici jednom dobio kobasice oko vrata ili neke stišnjene šunke. Ne možeš stišnjene. Ne možeš stišnjene, ovdje baš u Vojvodini, iako je Srem Vojvodina, ali ipak je u Sremu kobasice. Kobasice, to je. To je meni, znaš, kad se pojave one reklame na TV-u, pa reklamiraju kao popusti u proizvode, znaš, kao, i uvek mi je to, kao, ne znam, mortadela, ovo, ono, kad priču, meni te reklame tako nadrealno izgledaju. To je takav trash. Ali taj trash ima taj vrhunac. Kad se pojave te reklame i onda vidiš te proizvode 99.99, znaš, i te fore kad pričaju kao, znaš, mortadela ovoliko, ne znam, znaš, kao pileća, prsa, džigerica, kobasi, ali onda izgovore stišnjena šunka. I ja tad puknem svaki put. Stišnjena. Stišnjena šunka. Stišnjena. Znaš, ja, nekako da vidiš nešto što je onako ništa i onda kao, pa šta si radio? Pa kao stišnio sam. Sad je stišnio. Ali postoji taj moment, znaš, nikada u životu, ni u jednoj okolnosti, ja nisam čuo upotrebu, razumeš, stišnjeno. Atributa stišnjeno. Pa da. Razumeš nešto kao, osim u toj reklami. Znaš, znači, da li je zaista bilo neophodno da se izgovori stišnjena šunka u toj reklami, da bi ta reklama bila ta reklama? Možda da. Ali kao umetnaš... Imaju oni tu neka ograničenja, kao ne smeju da nazovu ne znam kako, zašto nekad ne ispunjava, ne znam šta, standarde, šta god. Znaš, šta znači stišnjena šunka? Mislim, znaš, koji je to... Ajme daj primjer proizvoda koji je stišnjena šunka. Šta, kao parizer, je li to stišnjena... Ne, pa šunka. Nije. Stišnjena šunka je... Ne, pa to je parizer. Šunka što vi ovdje percipirate. Tako je. Šunka. Ono, znači, ono što samo mi zovemo prosto šunkom... Pa šunka je nekako...
Da. Kao pršut, mislim, šunka, znaš. Ne, a opet to... imaš i pršut koji nije šunka. Tako je, da. Ja, to je... Dobro, ako zajedno je. Ako još jednom ponovimo šunka, već počine gubi smisao ta reč. Da. Watch time se smanjuje svakim pominjanjem šunke, watch time i subscriberi su tu. Vrlo diskutabilna kategorija. Reći će ovi normalni ljudi što su bili pre mene i što gledaju ovo, da, znaš, kao bit ću u fazonu što je, ti ovo galebe treba, već se prodao. Juče ti bili profesori, sad pričamo o stišnoj šunci, vrate. Ali, ozbiljno, je li zapravo ono što mi zovemo šunka, stišnjena šunka? Ili je stišnjena šunka nešto posebno? Ne, ne, stišnjena šunka je, ja koliko sam ja skonto, vrsta salame. Znaš, vrsta salame, a šunka je opet nešto što se, znaš, kao i suši u pušnici, i sada, i sve, i onda ideš kosina. Znaš, ovo je ipak komšu koliko ćemo, a ovo je ti sam sečeš u zakiju. Tako okay. Bih ja to nazvao. Nisam siguran da sam te razumeo, ali mislim da je vreme da završimo ovaj deo razgovora. Da. Ok. kakva ti je saradnja sa komercijalnim klijentima? Koliko imaju razumevanja za ono što radiš i koliko ti je natezanje pregovaranje sa njima? Natezanje pregovaranje nije, zato što sam ja dosta onako... Ne neprijatan, ali ja, znaš, ja ako volim odmah reći kako je da ne bi gubili vreme, prosto, ne, znaš, ako nemamo interesa ovde oboje, šta ćemo? Sad, možemo se mi, i zaista nisam ljubitelj ljubljenja guzice klijentu toliko, kad pričam o svom YouTube kanalu, naravno, tako da ako ja procenim da je meni to cool i da mogu da zaradim koji dinar, naravno. Da. I naravno ako mogu još nešto dobro da uradim uz to. Klijent nikad neće razumeti i nikada, jako je retko u stvari, da te poštuje maksimalno, kad kažem poštuje, mislim pustiti slobodu da baš ti uradiš kako ti hoćeš. Jer prosto postoje neka zakonska ograničenja i ne može. Da. I mi to treba negdje da razumemo. Da. Ali isto tako, s druge strane, klijent mora da shvati da ne može na mom kanalu da uređuje klip u kojem je on kako on hoće. E, bravo, da. Zato što onda to gubi smisao. Tako je, da. Onda, to... druže, uzmi, stavi mi, zalepi mi na facu, ja ću da prošetam kroz svoj video s tim i to je to. Da. I onda ja mogu da radim svoje dalje. Da, to je najveći problem koji ja imam kada je podcast u pitanju. Posebno što je podcast nekako, iako je podcast kao format na zapadu, posebno u Americi, razvijen, brate, u svetu, generalno posmatrano, podcast je ono već 5-6 godina razvaljuje. Tako je. Kod nas je nov format. No. I mi, jel te, kaskamo za svime time. Okay, i sada ne postoji razvijen ekosistem u kojem postoje jasne relacije klijenata, agencija, podcasta, znaš, zarađivanja, ne postoje ni formirane cenovnici, ne postoje ni formirani načini reklamiranja, nego, znaš, kao sad ti radiš pa kopiraš malo šta si čuo, mogli si bi malo kod Galeba ovo, mogli bi malo, tako ideš. E, a onda je fora što oni imaju jednu komunikaciju koju su navikli sa tradicionalnim medijima. Koja je užasna. Užasna, jeziva. Koju svi ljudi na digitalu mrze. Tako i je. Smeju joj se i prave mimove od toga. Znaš, i onda bi oni sada to da preslikaju ovde. Ali ne ide na silu. Ne ide. Ja da sam recimo klijent koji ima bilo kakav proizvod i da želim da se reklamiram u Agelas podcastu, ja bih rekao, Galebe, vidi ovako, ja ovde sad stavim na sto negde, gde god tebi odgovara to i to tu stoji. Da. Ja ću da odvojim budžet koliko mislim da mogu da odvojim budžet za tebe i ako tebi odgovara, mi bi da radimo dve godine tako. Da. I to samo nek stoji tu. Ne. Pa ćemo dogovarati vremenom, da li ti ponudiš nekog, da li ovo, da li ono. A to da ja sad krenem i opisujem tvoj proizvod i hvalim ga i pričam svima njim i nudim gosta i gost jede i ne, znaš, ne vidi se gost od mog proizvoda. Da, to je. Znaš, to se sećam jednom prilikom, davno to bilo, neki od onih kanala, znaš, na Kablovskoj, koji ne znaš koji su, ali je kao stalno neki trash na tome. I onda je bio taj ultimativni trash. Politički razgovor, voditelj i dva, kao debata, znaš, dve suprotne strane sučeljene i oni sada sede za okruglim stolom. Celokupna scenografija je, znaš, nema potrebe da ti objašnjam, znači to je, razumeš, treš kakav se ne viđa svaki dan. Ono, plastični baštenski sto, onaj, znaš, iz kafit, znaš, ono, da. Okrugli, najobičniji. I sada sede oni, sto je malo veći zapravo, taj isti, ali malo veći. I sagovornici su baš udaljeni. Znaš. I sad njih dvojica su jedan preko puta drugoga, voditelj je u sredini. Voditelja ne možeš da vidiš, baš dobro, nego mora, zato što je na sredini, nema jedan sponsor,
prašak za veš, onaj od 25 kila, stavljen na sred stola i ispred voditelja koji mora malo da se naginja stranu da bi da radi najavu, a onda ova dvojica kad u debati, razumeš, moraju da se naginju naš, sa strane i da govore ovako, da bi, naš, da bi ga videli da naš, ono, pošelje argument i kao ti si u fazonu, burazero, da li ste vi normalni, razumeš? I sad, ali to je takav treš da je skoro pa se diviš. Znaš kada će to promeniti kad na čelu klijenata, kako bih rekao, budu ljudi koji ovo kapiraju. Da, da. Jer sad ti ne možeš ti, znaš, recimo neko koje je bi ga prosto nije odrastao u ovo vreme, kako sad ti njemu da objasniš da ovaj podcast možda ima dugoročno da. Veću vrednost za reklamiranje tvojeg proizvoda nego bilo koji prime time na TV-u. Tako, ej jebija, to baš ne možeš da objasniš. Ne možeš da objasniš. Naš, nema šanse. Nema šanse. U ovom trenutku to... Iako je jeftiniji 50 puta. No, 50.000 puta. Znači, to je... Šta je da zakupiš media buying ono, na 5 nacionalnih frekvencija u prime time? To je... Sekundu. Ti možeš da se reklamiraš. Ti plaćaš reklamiraš, po sekundi. Znači, tvoje dete da vodi Agilas podcast i još reklamira taj proizvod za te lupa. Bukvalno, da. Bukvalno kad poraste, a ja bacim kašiku. Da. Znači, fore je... A ono što je moj najveći problem, ok, moj najveći problem u tom kontekstu je ja sam odbio klijente i odbio sam ono, dosta jake klijente, potencijalne, za ogromnu lovu u ovom, naravno, kažem, ogromnu lovu u ovom kontekstu. Ma da. Ali generalno lova koja bi meni baš značila u životu. I to mi je baš bilo teško zato što su želeli jednu stvar koju ja ne mogu da dam. Znači, mi možemo da reklamiramo sve okolo. Znači, fizički, u prostoru, pre i posle, sve može. Ali jednom kad razgovor počne, tu je završeno. Da. Tu je završeno. Ej, ajde malo probaj. Ovo je znaš kao? Top šunka. Znaš to, jednom kad razgovor počne, tu je završeno. To je prva stvar. I to je bio, to je jedna instanca s kojom već neki klijenti kao, znaš, nisu zainteresovani što ti ne možeš da prekineš podcast i da razumeš ono, ne znam, znaš, dešava se, jebote, imaš sagovornike, neko će da se otvori emotivno, neko će pričati nešto duboko profesionalno, ne mogu ga prekinem i kao, evo ćeš, brate, da, znaš, kao, pojedemo nešto, razumeš ili šta god. Ali druga stvar je, za piće je to već jednostavnije, ali druga stvar je što bi oni da uđu u sadržaj. Znaš, kao kažu ti, brate, ne kažu brate, ali kao naš. Kao, poštovani. Poštovani, sve je super. U prilogu vam šalju. Ali kao mi imamo, ne znam, CSR. Znaš, kao naš, oni sad imaju neku društveni odgovornu radi i oni bi sada voljeli da mi govorimo neku društveno odgovornu temu, dovedeš DRMR nekoga. 90 puta da spomenemo nešto. Ne da spomenemo, kaže, ne mora ništa se pominje naš brend, ali kao mi da ti izaberemo sagovornika iz naše kompanije. To isto najbolje. Znaš, da. Aj vi vozite moj auto dok ja sedim vam u krilu. To, između ostalog. I onda sam ja pozvan, ali kao to ne može, i onda su pozvan, kako ne može? Ali kao to mi dobijamo zvuk. To je taj kozvani native advertising. Da, oni native smatraju, jako je smešno kako oni posmatraju native, nije baš u glavu. A to što nije baš u glavu ne znači da i dalje ne bode oči. Mhm. Tako da to je nebuloza. Zato sam ja ono rekao, vidi, moj YouTube kanal je moj hobi. Ba. To. I ako nećeš, pa šta da radi? Da. Meni YouTube kanal nije hobi, ali ja sam i dalje u fazonu. Svi gosti, sve teme, dakle svi sagovornici, sve teme, su moj izbor. Nikakav komercijalan klijent nema nikakve veze sa time. Ja sam birao. Razumiješ? Da. I to je ono... I to je okej. Okay. I dakle, tu možda reklamiraš crnog đavola ako se on uklapa u tu tvoju dakle, priču. Ako se uklapa u priču, ja, sve može. Zato ja nikad nisam rekao, ja ne bi reklamirao. Ne, ja bi reklamirao. Tako je. Ali ako ja vidim da ja tu mogu sebe da upakujem, da je meni okej. Okay. Jer sada ja radim bilo šta zato što eto, neko mi je dao ono, nekoliko stotina eura ili bilo šta, ne pada mi na pamet. Da, apsolutno. I to je ono, i ljudi to prepoznaju. Jer recimo, ja sam imao podcast gde sam doveo fotografa Predraga Vučkovića, koji je Red Bullo fotograf, a Red Bull je meni sponsor. Uh-huh. I niko me nije palo na pamet da prokomentariš, kao, oni su ti sponzori, pa su ti... Ne, zato što je to potpuno jasno, ja sam do duše to i rekao na samom početku, on je došao tu zato što je on, brate, ubica, razumeš kakav je fotograf i stvari koje je doživeo i mjesta gdje je bio, znaš, onoliko otputovao na ono Antarktik, na neki breg se peo gdje je ono 50 ljudi u istoriji civilizacije. I čiji god je fotograf, treba ga saslušati i ugostiti. Razumeš, to, znaš, i onda možemo da reklamiramo do sutra Red Bull, nemam problem, razumeš, dođi brate obučen u Red Bull, ja sam zainteresovan za tvoju priču,
I to mene zanima. I ukoliko se nešto tu uklopi, uklopilo se, bože moj. Ali ako se ne uklapa, na silu da ga staviš, pa ne dolazi. Glavni problem kod klijenta je što oni kažu u inicijalnom dogovoru, da, tvoj fazon. Tvoj fazon, da. I onda, kako vreme ide i kako ide edit, i kako oni već treba da donesu odluku o finalnom puštanju proizvoda, oni to pokušavaju da kasape na svoj fazon. Da. Što ti ne možeš da predvidiš, ali možda kažeš. Mm. Ok, jedna izmena košta toliko. Mm. Smo dogovorili da je moj fazon. Da. Jeste vi ovde negde pljunuti? Niste. Znači, da li je to sve u skladu? Jeste. Pa što onda menjaš te detalje sitne, jer tebi, eto, da, u tvojoj fokus grupi 4 žene i 2 lika nisu pokazali da je to okej. Okay. Da. Jo, da, te fokus grupe. Ono, pa koja budalaština, dođe neki ljudi za 10 evra, ko oni što aplodiraju kod Mariće, kao, a ona mi je cool, a ona nije cool. I oni zasnuli celu strategiju na tome. Da. Pa koji ste vi ludaci, brate? Da, to je, fokus grupe su ozbiljan problem. Ono, posebno mi je, recimo, kod muzike simptomatično kod fokus grupa. Znaš, recimo, radio stanice su, ono, strašno osetljiva kategorija koja stalno mora da ima fokus grupe na osnovu muzike koju će da puštaju. Znaš, onda puste svima Aleksandru Radović. I to je upravo problem, što ko bira muziku koju pušta tim fokus grupama? Jer tu se već a priori oceku ljudi neki koje ne žele, nisu dobri za ovo ili za ono. I ti zapravo nemaš objektivan prikaz onoga šta je popularno. Znaš, nemaš. Pa da, ili imaš ono što je neko uložio u svoj marketing, pa je sad pljuno 5000 evra i reklamira se na radiju ono, narednih godina i po dana non stop svaki dan u prime time. Da, ali radio ima očine, ono, rating je, to mi je malo žao, ali bože moj, ta formatizacija radija je zaista koštala radio. Ono. A košta i televiziju, bo, znaš, mislim, ja opet tvrdim da možda televizija ne umire, barem u Srbiji ne umire toliko zato što je kao format zastareva, već zato što je sav sadržaj užasan je, bote. Znaš, ti nemaš šta da gledaš zapravo da ima smisla bilo kakvog. Dobar, osim Jovana Memedovića. Da, osim kabla koji su uveli kao, znaš, da ljudi mogu da gledaju ono moja baba koja gleda serijalu u serijskim ubicama, mislim, to je... E, ali to su opet strani serijali. Da, ba, kabel. Strani. Kabel je dao, znaš, kabel je dao Discovery Investigation, dao je, ne znam, Fox, dao ja je... Ja govorim o domaćem sadržaju. Zamisli da sad te uključiš kablovsku televiziju i da sve što ti je dostupno je isključivo domaći sadržaj. Čak i na televizijama i kanalima koji imaju domaći sadržaj, ali kao filuju sa strani, da izbaciš sav staj strani, da je samo domaći sadržaj. Pa da, ali recimo ti imaš ovaj podcast koji nikako ne bi mogao na TV-u da ide, nikada u životu. Nema šanse, da. I što je skroz do jaja. Zato je što podcast. Pa da, mislim, znaš kao, i mene čudi da neko nije pokušao da ga ukalupi. E, jeste, dobio sam ponude. Lekiš? Ne, dobio sam ponude. Ovaj, da, ali da ga skratiš na ovoliko, ali da ga ostaviš da ima 24 minuta, da možda ide posle toga reklama, da može da se ubaci stišnjena. 24:48, da može stišnjena šunka da uleti, znaš to. Ovaj, znaš, i malo izbor gostiju, da se malo to, znaš. O, pa ne možeš ti da, moraš zvati sve koji su na toj strani na kojoj njima odgovara. Znaš, i onda, i to je ono što ljudi ne razumeju. Zašto internet pobeđuje? Zato što nema to. A nema. Zato što nema to, zato što ti ne sedneš na sastanak sa nekim preko puta i da sekunde kad ti predložiš ideju, oni ti govore šta sve nije u redu s tvojom idejom. Znaš, i to je... Znaš, ja se sećam kad sam, ja sam zapravo želeo da pokrenem podcast davno, znaš, baš davno, kad sam se ja zaljubio u podcaste neke 2014. godine, ovaj sam ja želeo da pokrenem podcast, ali sam ja uvek radio za neki tradicionalni mediji gde sam ono bio zaštitno lice i onda sam ugovornom obavezom nisam mogao da radim nešto svoje. I ovaj, to je jedan od razloga da što sam dao otkaz na posljednjem radu. Što je isto tek nebuloza. Da, to, da ne pričamo. Zašto ja ne zarađujem te pare da možeš da budeš tako vlasti. Tako je, ti ekskluzivu, sine, plati, sine. Da, to je. I, ovaj, i sedim i pričam i sećam se da je to bilo kao ja kažem, ja bih radio ovo, pa sad mi tu da idemo, pa naš. Koliko bi, moja prvobitna ideja je bila da to bude late night. Znaš, da počne posle ponoći i da guramo do 5 ujutru. A da ono bude tu sve, znaš, od noćne more do ne znam čega. Nije važno, da bude i pametno i ludo i sve. I onda su ljudi bili u fazonu, ko će bre tebe da sluša, pričaš bre, ili bilo koga sedi priča 2 sata, ko će bre sluša te gluposti? I evo, gde smo sada? Podcast najbrže rastuća medijska platforma na svetu. Znaš. Da će Bog još više. E da si mi ti živi, zdrav, ajde. Preživali, vrati. Bome. Na koliko smo? 5,5 sati smo pričali. Ne znam, brate, koliko smo pričali, nego sad razmišljamo, obrnuli smo sve rakije. Dobro. Koja nam se najviše svidala? Meni je druga bila dobra. To je ova. Da. Ova, a? Dobra je. 20 godina, hoćeš nju?
Ali, pazi ovako, još jednu. Vidi ga Vojas, brate. Vojas, ko jesi da je pojeo, brate? Ne... Ljudi kad budu premotavali, znači kad budu gledali ovaj podcast, da? Neka uzmu i neka jako brzo scrolluju, da vide samo promjene u boji lica, facijalnoj ekspresiji i brzini razgovora. Jer ovo ne vredi gledati kao polako, moraš da namotaš na... Daj, Boja, se tu čašu vamo. Mare, hoćeš ti? Neće, Mare, brate, kaže, neće. Morat ću ja vama i, neke, i njima neke mikrofone da završimo pa da se ubacuju sami. Pa to bi bila recimo nova forma. Jer, brate, kamermana niko ne pita šta misli. Boja se, on je čovjek što... dužan da zabeleži sve što mi kenjamo. Njega niko ne pita jer on misli išta protiv nas. Da, ali znaš te fora, on može da zabeleži video, ne mora da sluša, ali jadan Mare mora da sluša. A ti si, znaš... a ti si, za, da, dobro. On da. Mora i da sluša, vidiš, on ima slušalice isto koji mi, razumeš, on mora i da sluša. A onda što najgore od svega, onda on mora da ode gajbi i da ponovo sluša. Jer ti kad rušao... Ali znam ja kako on montira. A znaš, crta je ono. Ne, samo ovako. Kad čuje moj glas, samo zizne mene, kad čuje tvoj glas, zizne tebe i nekad napravi malo promjenu, čisto da bude dinamika. Znam ja starog lisa, pa da. Znači, onda mora to da presluša ponovo. To je haos i onda imamo... Bitni su jako ljudi. Kako znaš, nema? Mi nekako gledamo, imamo jako, jako usku ciljnu, ovu ciljnu grupu, već smo krenuli, sine. Da brljavimo. Imamo jako usku ekipu s kojom radimo i radimo već dugo s njima i znaš kao, jako je bitno da se ušemiš s tim ljudima, tako da ne moraš da objašnjavaš šta ti želiš. Tako je, jer to je zapravo najteže. Znaš, ti nađeš čovjeka koji tebe kapira da u editu ti želiš to. Mm. Bez da ti njemu nacrtaš, ja bi sad ovde, ja bi sad, znaš. Uvijek ima naravno doterivanja, ti kao glavni autor, uvijek imaš neke svoje želje. Da. Ali je bitno ne ređeš nekog ono bota koji ništa. Da. Šta ćeš ti? Ne vredi što si ga platio, ne vredi ništa kad on ne kapira suštinu. Mm. Zato ja kažem da kog god je bitan čovjek ispred kamere, još bitniji su ljudi iza kamere. Tako je, da, jeste. Znaš šta, podcast je sa tog aspekta zahvalan fenomen, barem ovaj format podcasta koji mi radimo. Ovdje nema edita u tom kontekstu, znači sve što smo pričali, brate, sve ide. Znači, samo se sređuje to. Samo kadrire. Ali je opet važno, zato što radiš u timu s ljudima, važno ti je, brate, šta tvoji ljudi misle. Važno ti je i neki input. Ja s vremena na vreme, kad pričam o nekim gostima, šibnem poruku u grupu, na WhatsAppu imamo grupu, razumeš, i šibnem poruku i kao, šta mislite o ovom gostu, razumeš, i onda će neko biti fuzon, ajde tebe, nemoj da si odlepio, razumeš. Zato što ja opet se trudim... Lepo si mi saopštio šta mislim. Ne, zapravo za tebe su imali samo pozitivne, samo reči hvale. Ali zato što je meni važno šta misle, da su imali suprotno mišljenje, ne bi ti sedeo tu sada, znaš. Ali je stvar u tome da, zato što gledam da se ne ukalupljujem, ali ako izlazim van svoje zone komfora, ni ja ne znam onda. Znaš, ni ja onda nisam siguran, ni ja onda nemam samopouzdanje 100%, to je to. Znaš, možda ću sebi da napravim problem, nemam pojma. Znaš, onda mi je važno da ako pitaš ljude, ali opet te ljude koje pitaš moraš da im veruješ. Da, pa poverenje. Poverenje, znaš, a kako ćeš da imaš poverenje? Zato što neki sedi neki bot koji me samo radi tezgu. Ne. Ako ja recimo s Nikolom kojim radim dugo, koji je počeo sa mnom da radi tako što je bio fotograf kod nas u kafani. Da. Pa smo ga uzimali iz neke agencije koja radila slikanje klubova noću i onda kao ono... Znaš, kao dođe i uslika. Znaš, ja skontam da je lik, ja je lik i da zna da radi s tim i da je slikanje noćnog kluba njemu samo početak, jer znaš, kao, ne treba lik završiti na tome. Da. Znaš, kao, postoje neke veće stvari koje će raditi, ne mislim na sebe, nego mislim čak i posle, znaš. I ovo je, znaš, kad neko ima želju, kad neko je organizovan, neko je dobar lik, kad neko kapira, da. Onda sve lakše može. To je kao meni kad sam radio, brate, ankete na ulici, razumeš? Ja kad sam počinjao, neko me je video kako radim ankete na ulici i bio u fuzonu. Prepoznao me. Tako je bio. Ovo ima napriču zvezdu od njega. Tako je. Ima je, taj čovjek ima i prezime, njegov ime i prezime je Dušan Kaličanin, brate, čuveni trans Serbija tehnokratija Dušan Kaličanin, on me, brate, uveo u sve televizije. Ne znam čovjeka, ali velik pozdrav. Veliki pozdrav za Kalića, brata Kalića. Tako da na njega bi mogao da dovedem ovdje jednog dana. Mogao bi on da priča o tome kakav sam bio kad sam bio klinac. Znaš, on je bio tu pre 20 i više godina kad sam došao. Ono, bio sam jedva kraj srednje škole. Ja dolazim, znaš. A i ti si malo ko Memedi Čola. Što stariji, sve mlađi. Malo, ove sede me odaju.
Ovaj, ali se sad brije vredo. Željko Samarđić je to najbolje uradio. Sve što imao sedo je pretvorio sve u sedo. I onda više ne može da kaže da ima sede, nego je sav Beograd. Ne možeš onda kažeš sed, sed, sed mraz, čovjek. Nije sed, brate, nego ima bele brkovi, bela brada. Video sam neku njegovu fotku, da. Onu hipstersku neku. Koja transformacija, bok te nazva. Pa tako se boriš protiv starenja. Da. A ne ono kao botoks, ovo ono, ne sine, sve u belo kreće. Koje je, brate, najtreš događaj na kojim si ikada bio? Najtreš događaj? Na koji si otišao i bio fuzon, okej, okay, pretero sam. A nije, ja nisam nekako čovjek koji je išao svuda u... Čekaj. Šta je kruna treša na kojem si bio u životu? Znači da si otišao, da si bio u fuzonu, ovo je takav treš da je ovo zlato na, ono, od nacionalne vrednosti. Ja to govorim što ja znam za jedan na kojem sam ja bio, koji je meni bio. Pa evo, jebeš mi materi, sad ne mogu da se setim. Majke mi moje. Znači, ne mogu sad da kao... Majke mi ne evo, mogu. Evo, da ti kažem ja koji je moj bio. Početak rada moj na toj maloj televiziji na Metropolisu 2001. godine. Moja prva godina, mislim, je to bila. Znači, to kraj 2001. Početak 2001. Tako nešto je to bilo. Znači, kraj 2000. Početak 2001. Nisam siguran, ali mislim da... Ali to je opet neko leto. Sad je li to bilo leto 2000. i leto 2001. Nisam baš siguran. Ja se upoznajem u prolazu u redakciji sa likom koji zove Petar Ilić, poznati kao Čiki. Čirilo Čiki je ono... Znači, glava kakva se ne sjeća dva puta. Znači, bukvalno. I on je radio nekada za 92. one serijale koje su zvali Predgrađa i tako dalje. On je bio to i osnivao. Prva punkerska ekipa s kraja 70-ih, početak 80-ih u Beogradu. Luda glava, znaš. I ja upoznajem Čikija, ne znači ništa o njemu, ne znači nikakav kontekst, ono, ko je on i šta je. Počinjemo se družimo i Čiki meni kaže, slušaj, kaže Galebe, nisi na koncertu bio dok ne odeš na koncert Sina Nasakića. Legendarni koncert. Na Tašmajdanu. Legendarni koncert, da. Znači, pa nisam, ja sam kaže, bio mlad dosta. Znači, to, kaže, znači, dok ne odeš... Koje to bilo, 2000? Ja sam to 2001. mislim, to bilo, kad sam ja otišao prvi put, kad sam, ne, imao je on koncerata posle. Ali legendarni koncert koji je bio i... Sva. Pa da ne znam ko je legendarni, ali, znaš, ja se sjećam da je on meni rekao, sve to tvoje što ti slušaš i radiš, sve to super. Ali dok ti ne odeš na Sinana, bato moj, dok ti ne vidiš u prvim redovima šta se dešava. Znaš, to dok ne osjetiš. Ono, flaša u glavu, ceo fazon, čupam dlake s grudi, razumeš? To dok ne vidiš. Taj trans, to u ekstazu, taj sledeći nivo, ono, van telesnosti, razumeš, božanske, znaš, to dok ne vidiš, a ja koji sam tad, ono, napaljeni urbani klinac koji sam u fazonu, ma kao ša narodnjaci ovo, ono. Ali kad vidiš i onda on meni, i onda on meni kaže, a imam poštovanja prema njemu. Kaže mi, slušaj, ja sam punker. Znaš, ono... Ali nema većeg punka od Sinana. O punku sam od nukleusa, ono, kad se rodio. Ali veći punk od toga nećeš videti. Ja rekao, okej, skeptičan sam, ali ako mi ti kažeš, moram da vidim. I on se desio taj jedan trenutak, sećam se, samo se odjednom grad zatvorio i parkirano gomila automobila, ti ne znaš šta se dešava. Znaš, nema tu reklame. Nije se Sinanov koncert reklamirao. Znaš kao, nije da to. Da nema boosta. Da nema boosta. Nema društvenih mreža, nema ništa, razumeš? Nema nepotrebno. Nema jedan plakat. Samo nema duša. Jo, brate, odem ja tamo. To je možda, tad sam ja shvatio koliko ne znam. Kao ono Sokrat što je rekao, sad znam koliko ne znam. Eto. Ja sad provalio jednog Rumuna, Nikolaj Guta se zove. To je Rumun koji... kojem su naši narodnjaci ukrali dosta pesama. Ne mislim ukrali u smislu lošem, nego prosto otkupili prava pa napravili svoje. Znači, ta emocija koju taj čovjek Rumun da? U tim pesmama, ne može to, znaš, ne može porediti ni sa čim. Da. Prosto je, ono, ne znam kako ti objasnim, okej, punk, okej, sve, ali i to ima neku svoju, znaš, ja to kad pustim, ja kao ja, meni... Znaš, ko dođe mi da se, skočim sa sprata na glavu. To je jedan komentar koji sam vidio negde na YouTube-u. To je to gde je internet genijalan. Ovo, tako neka, znaš, ono, sevdah, nešto šta god. I ona kaže, kaže, dođe mi da se isečem da imam zdravstvenu knjižicu. Pa ne, rekao je neko za Nina je neko rekao, za pokojnu Nina Rešića, kaže, ustani Nino da ja legnem. To ti je to, da, onaj čovjek. Da. Rešio sve, brate. To ti je... Ima nešto u tome, znaš, pogotovo
svi ti pevači, ne znam, Ipča Ahmedovski, Nino Rešić, velika je, Sina Sakić, velika je to patnja, znaš, nije to komercijala kao danas. Da. Pa ti si izdao album da bi prodao ne znam koliko ploča. Izlazilo je naš kao nešto dublje iz nikog. God mi to odbijali, možda da verujemo ili ne želeli. Da. Ili ne znam, bilo koja alternativna ekipa koja kaže, aha, narodnjaci, kuc. Nije, brate, prošao si kroz sve to negde. Mm. Na neki način si prošao isto to. Mm. Prva riba, ne znam, jako je sad to simplifikacija, prva devojka, pa sad kao si na prvoj ženi. Ali pazi, ti kad govoriš o muzici samoj, znači ja imam sad tu ulazi onaj moj pretenciozni deo koji voli da seri filozofira, ali zapravo, u narodnoj muzici postoje prekretnice istorijski posmatrano. I istorijski posmatrano, Južni vetar je tu na više nivoa ozbiljna prekretnica. Jer do Južnog vetra ti si imao zapravo, kad posmatraš narodnjačke elemente, imao si ono kako harmonikaš zapoveda. Znači, harmonikaš ti je bio taj. I šlagere si imao. Da, i šlagere paralelno, ali onda si imao i taj standard, jedan medijski koji je bio kroz Staru Jugoslaviju i kroz taj kratak period da je bio poraz na Šund. Ovo, oni su postavili ti nekakvi standardi, kakvi motivi, na koji način si ti morao da izgledaš i kakvi motivi si ti morao da imaš da bi mogao da budeš viđen tu. I onda su i ti narodni pevači bili u odelima sa tim nekim šlagerskim motivima, pa je to sve tako izgledalo. I to su bili ono, znaš, dvojka, trojka, standardi ti neki, razumeš, ono, u toj narodnoj muzici, harmonikaš je bio tu glavni, pa tu vokalno je tu bio taj neki orkestar koji je to nešto radio. I onda se pojavlja Mile Bas, je legendarni, jel te, koji izbacuje sve to, razumeš, uvlači električni bubanj, znači elektronski ili električni, šta se kaže, elektronski, a? Elektronski bubanj. Pajla na struju. Klavijatura ulazi u prvi plan, razumeš? Band postaje ono background za te neke elemente i pevač postaje zamenljiva kategorija, ali se tekst fundamentalno menja skroz sa tih nekih šlagerskih motiva i gađa se ono u radničku klasu. Jeste. Joj, kuku mene, lele, sad ja to malo karikiram. Jako si ga simplifikuo. Ja imam Šabanovu pesmu Ko čijaš stari. Da, Ta pesma je storytelling. E. Ono što danas zove. E sad, Ko Šabana je još ono, pazi, Šaban je ozbiljan blues. Znači, primjer, ako uzmeš recimo pesmu Mali puš. Dobro. To je New Orleans. Dobro. Znači, to je New Orleans. Znači, ti sad da uzmeš Šabana Bajramovića i da uzmeš malo... Ja sam mislio Šaulića, ali okej, okay, da. Aha, ja sam mislio... Mislio... Kako naš svet funkcioniš. Da. Mada i ja gotivim Bele ruže Šaban Bajramović. To. Sve što je napravio, naravno. E da, vidiš, znači, uzmeš malog puža i to da staviš ono u srce nekog bluza u New Orleansu i da pustiš... Popili bi. Ma ne popili. Da. Sekli bi se. Jeste. Sekli bi se. To je taj. Ima to kako bluzeri i ovi s kojima sam razgovarao, bio i tu Mare Di Luna s kojim sam radio podcast. To me Mare naučio. Kad bluzeri sviraju gitarski solo. Znaš kako ga naši bluzeri u slengu to zovu? Ne. Sekiracija. Aha. I ono kad ga isvira, baš se nasekirao. Znaš? Ne znam koliko si ispratio romsku kulturu. Jesam, brate. Kako ne znam. Sad ne znam u kom aspektu, ali bilo šta, znači romska muzika, romske svadbe, generalno odnos Roma prema muzici. Uf, da. To je njima sve. Ja to obožavam. Da. I meni je drago jako što, znaš, ja gomilu poruka nekih dobijam i to i često bude od pripadnika, znaš, kao romske nacionalnosti, okej, sve, znaš, prosto, meni je to predobro. Da. Zato što, znaš, kao, najlakša meta je neko ko je ugrožen. I ko je u manjini. Mm. Ali iz tog nekog možda izvučeš mnogo dobrih stvari i ne treba generalizovati i ne treba da budeš kreten i majmun i da kažeš, ne znam, svi migranti ili svi Romi ili bilo šta su ne znam kako. Ne. Jesi li sada sa svojim YouTube kanalom zadovoljan? Ne. Ne, uvek može brže, jače, bolje. Pa ne, realno, uvek ti težiš ka nečemu što je, znaš, bolje od toga što sada imaš. Da. U bilo kom smislu. Znaš, da li samo kad pitam kvalitet slike ili kad je u pitanju ono, ceo koncept. Da. Tako da mislim da nikad neću biti zadovoljen. Ja mislim da to svaki kreator, maltene, svakog sadržaja na ovom svetu je uvek u fazonu, a ono od pre dve godine može bolje. Da, to svakako da, ne mislim na aspekt napretka. Ali sam zadovoljan generalno kao kako se razvija, u kom pravcu ide, mogu reći da sam zadovoljan, da. Da, to je ono, i ne pristaješ na ponude tradicionalnih medija.
Pa nemam, znaš, nekako razilazimo se u tom nekom, znaš, kao, oni svakako služe, znaš, ako obradiš zanimljivu temu, oni mogu da ti pomognu da taj tvoj video stigne do mnogo više ljudi, to. Što je realno svakom u interesu. Da. Jer žao mi je ako imam nešto što je do jaja, a vidi ga malo ljudi, jako mi je žao. Da. A to je, da, to je negde možda i nužnost odnosa. Meni nekada bude žao, tipa, dovedeš nekog gosta, koji je, bilo bi super da ga dovedeš da imaš 500.000 subscribera. I onda bi on generisao nekakvu kritičnu masu koja bi učinila nekakvu vidljiviju promenu. Ali nema tu matematike, to nema. Sve ide po osjećaju i prosto radiš kako ti je. Svaka matematika nema smisla. Ali opet ja nekako verujem da je, znaš, da će to sve da se namesti kako valja. Pa, trudiš se, radiš i vrate. Pa, i ako propadneš, proposi jer treba da propadneš. Ali to je jedna od stvari koje ljudi ne uzimaju za ozbiljno i ne razmišljaju o njoj, a to je da uspeh nije nužno merilo uspeha. Ma kako? Pa neki su pokušaj. Jači brekat propadne. Tako je. Mekali Kalkin. Koga bre boli kura što je glumio u samu kući, dok nije propao, dok nije postao true, dok nije postao real, dok nisu se čuli skandale i moguće. Ono, to. Znaš, sutra da neko dođe na tvoj grob i da bude u fazonu... Nemoj sutra. Da, ne sutra baš, ali to, znaš, jednoga dana. Da si celoga života pokušavao šta god i da nisi uspeo, niko neće doći i reći vidi budalu, nego će doći i biti u fazonu tebra svaka mu čast. Da. Umro je pokušavajući. Znaš, to je vrlina. Znaš, ne mora nužno samo uspeh da bude merilo vrline. Fora je u tome da ako si nešto probao i propao, ne moraš da se okrećeš preko ramena da li si uradio sve kako treba, zato što si radio kako zaista misliš da treba. Pa i uspeh je relativna stvar, a i subjektivna stvar. Tako, to apsolutno. To što si ti napravio podcast 30.000 subscribera, ja mislim da je to tvoj uspeh, a neko misli da je to tvoja propast, jer si bio na Vajsu koji ima mnogo širi domet. Da. Ali nije te, pa veruj mi da ima. Da, moguće. Ne znam, zato što prema subjektivnim reakcijama koje dobijam, subjektivnim reakcijama, šta to znači? Prema reakcijama koje dobijam, koje vidim i svojom svakodnevnom, ne bih rekao. Pa šta, neće ti, šta, neko će ti uživo doći i reći ovo. A neće. Više nema pojma. A ni meni niko nije došao i rekao, sranje ti je što si sam ovo pokrenuo. Pa prate da što nije sranje. Pa nije ni tvoje sranje, zato kaže, ali postoje ljudi koji misle to. A neće ti reći zašto nema normalan čovjek šta zbavi time. Slušaj, brate, ja mislim da više ne znam o čemu govorimo. Nisam siguran, razumeš? Nisam siguran da pratimo ovaj razgovor dalje. Ne, ovo je skroz... Skroz okej. Okay. Ovako treba da izgleda Agilas podcast sa 30.000 subscribera. Ovo je to. Da, to je između ostalog. Kućo, hvala ti puno, brate. Daj vamo, brate. Ovako treba sve da izgleda, ne diraj ništa. To. Hvala ti puno, brate, što si bio gost danas. Mi ćemo ostati još malo da se podružimo. Nadam se da ćemo se sresti uskoro ponovo. Hvala vama na pozivu. Jako vam je lepo ovaj studio. I... Stan, misliš? Ne, studio. Da. Ova soba je sada studio. Jeste, istina. Kasnije kad ugasimo, onda je stan. Ovo je nekada bila dnevna soba, a sada je samo studio, brat. To je žrtva koju smo podneli do nekog daljeg perioda kada ne budemo uspjeli da se prebacimo u zapravo studijski prostor, koji ćemo da opremimo isto kao da je nekakva soba, ali trenutno smo u životnom prostoru snimamo. Tako da vam želim sve najbolje. Hvala što ste me ugostili. Da pozovem ljude da se subscribe-uju. Ne na moj kanal, nego na Agilast. I eto, do sledećeg viđenja, da prate sledeće goste, da preslušaju ono staro što je bilo. Humanitarni SMS. Da, humanitarni SMS, to je uvek poželjno. PayPal, Patreon. Da, ako to ostane. Ako ostane. Jer ovo je realno bitnije. Realno. Nego naša emisija. Između pomognemo osam. Nekom i eto. Hvala vam puno svima koji su nas slušali i gledali danas. Inače, to je to. Završili smo. Kraj. Ćao.